Nisi očekivao? Ovo nisam očekivao, ni sad, ni nikad. Ali, eto, neočekivane stvari se dešavaju, ne mislim samo na ovo sa Kuzminim zvoncetom, ali dobrodošli u 150. I koje je izdanje Kuzma? 153. Da. Znaš nekog košarkaša koji nosio 153? Kako da ne znam, bar trojicu. Sveći se kako smo vremenom izgubili to kao... Izgubili znaš, smo da, već pa smo na... rekli kao, kad dođemo do 100, onda ćemo ovo... Nekada 50 smo izgubili, ja mislim. Ma, ranije. Ranije? Pa 40 i nešto, sad smo kao... Pa to, 40 i nešto, već 50 je bilo teško naći. I onda smo se pravili A onda 60, ne znam da ima jedan. A onda već samo... Što ima neki. Ima neki budak. Ono da, što nose, niko ne zna zašto nose, ali... Ima neke simbolike. Ima neke simbolike. U broju 73, naprijed. Da, da. Drugari, dobrodošli. Igra se utakmica Crna Gora, Srbija u fudbalu, kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje se naredne godine igra u Nemačkoj. Mi smo uputili mail Savezu Crne Gore da pomeru tu utakmicu na utorak ili da na 19 časova ovaj pomere da se igra, međutim nemaju očigledno sluha, pa eto sada se sa njima ovaj preplićemo. Onda smo probali preko ABA lige, ali nije išlo ni to. Da, oni, oni su nam odgovorili, ali rekli su da nemaju ingerencije. Da. Onda oni su zadali da oni mogu samo da Bolo da pomere već, da. Šalu na stranu, nemoj da me vređaš, ljubim te, ali mislija da je, nemoj da počnemo sa vređanjem da je Breaking Bad bolje nego Sopranos. Znači, ne postoji varijanta samo da je nešto bolje od Sopranos. Samo ste čekali. Oni Game of Thrones i ostalo može da priđe, ali Seinfeld, eto i tako. Drugari, moramo da napravimo plan za ovu nedelju. Dakle, znate da Lab 76 radi, mi smo uleteli u njihove dane, tako da jednostavno ne možemo da tražimo da rade manje, a da radimo u 1-2 noću, nema jednostavno smisla, tako da ćemo ove nedelje raditi ponedeljak, četvrtak, petak. Dakle, četvrtak je praktično slobodan dan, sutra i preko sutra igraju Partizan pa Zvezda, pa onda jedni i drugi igraju u petak, tako da ćemo mi praktično raditi danas, najaviti te mečeve, sutra i preko sutra, raditi u četvrtak, odjaviti mečeve i onda u petak. Posle utakmice se bavimo, da. Da. Tako da će biti biće sadržaja, samo ovo je da kažem najsmislenije, tako smo i počeli ovu sezonu, dakle ponedeljak, četvrtak, petak, pa smo onda ovaj ušli onaj ritam da se radi svaki dan, al zaista nije ovaj nije izvodljivo. True Detective Marko Topalović top kaže, ali da mi kažete koja sezona, ja ću odmah da kažem da mi prva. Druga nije najbolja. Dakle, prva je najbolja, da. sa ovom dvojicom. Sa Matthew McConaughey-em i Budim Haraldsonom. Neviđeno kako oni izgledaju, mislim, prosto ovaj, fantastično uređeni taj skok vremenski, kako su ih dobro sredili, kako dobro izgledaju. Ne znam oni što pišu sada da je Breaking Bad najbolja serija ikada. Ma Milane, dobro, ba, dobro. A ako si gledao Sopranose, može da bude bar egal, ne može da bude najbolja. Ali šalno strano, ljudi ovaj, ima oni koji kažu da je najbolja svih vremena. A si gledao nekada između dve biljke ili već tako nešto? Da. Pa mislim stavlja sam ovako dve biljke pa sam gledao iz njih. To znam, seriju nego, nisam. Nego, ne seriju. To ne. Je ovaj show o Bože, stao mi mozak četvrtog iz Hangovera, kako se zove? Galifianakis. Galifianakis? Da. Zeg Galifianakis. Nisi gledao nikada. Znači on pita najprovokatnija i najbesmislenija pitanja. Ono kad mu dolaze poznati. Pa da. Ma da, kako nisam gledao. Pa to, kako mislim Two Ferns. A, to da, sam, to je tvoj prevod mi onako direktno pomenio. Kako nisam sa Brie Larson pa, i sa... Sorry, al da, I'm sorry. Ali da li misliš da je nameštaljka? Pa sve je namešteno. Ne, da li su ovi koji dolaze gosti, da li je ovo, zato što Natalie Portman je stvarno za bezeknuta. Ne, svi su fenomenalno glume. Znači što imaš blooperse da vrište od smeha. Ili ima, jel? Ima. Dobro, vidio sam ono kada Obama ono pritisne pa padne, naravno da je fora. Da. Ali Natalie Portman... On sigurno izvali neko pitanje koje su zabezeknuti, ne. Ali ove, ima ono, ima blooper i sad ima fora kada je Matthew McConaughey gost i kaže, ove, čujem da ste imali, kaže, ograničenu količinu određenu količinu marihuane da popušite na snimanju True Detective. Da li si konzumirao danas deo toga? Deo tog budžeta? Čak se tog i sećam. Odlično je, ako neko nije gledao, pogledajte, vrlo je zabavno, zato što su svi pripremljeni maksimalno i mnogo dobro izgleda. Evo ga, Al Mesije kaže, gledao je. Luka, zezaju te, nisi obukao majicu podcasta i bojkotuješ firmu ili Kuzmu ili Kuzmu firmu. Pa to je naša. Porio, ovo je bre najnoviji od naše firme, od ovog nam zavisi firma. Od te majice konkretno. Tako je, dakle, ako ovu majicu ne kupite kao... Možda još niste antički, upoznati, ali tu piše LM, a da. Pozadi piše Kanta ekipa. Mogu da se okrenem, a? Možeš, ajde, zarotiraj se. Samo se ne vidi.
E, kanta ekipa. Ja ću da stojim jedno vreme ovako. Dok, videlo se. Dok ne bude 1000 ljudi u live. Videlo se lepo. Evo ga. Ne, ali nije loše ovde ovde gledaš u zid. Ovdje, da, mogu bi nekada sediš tako. Drugačije. Potpuno drugačije doživljaj studiju. Luka, jeste vi imali sezonu, jeste imali utisak za prvu sezonu True Detective, kao da vam je kraj poznat od nekad ranije? U razvoru, ja sam tamo bio u Luzijani, to je tako da je meni prilično poznat. Mislim da je čak i snimano da je autentično. Možda misliš na kraj se. Misliš na ono, da. Ta Luzijana, mogu vam reći, je jako, jako zanimljiva. Sad idemo s teme na temu, ali s obzirom na to da nas ima 20 ukupno. Ali tu su Dule, tu je Top, tu su Stop. Top i Stop su tu, Laufer. Dobra ekipa, El Mesija, Leo Armando, ekipa Milan Jovanović i svi ostali koji su tu, veliki pozdrav. Možemo malo da se šalimo na početku, ali bez zezanja, ta Luizijana, pošto smo mi bili GCAC konferencije koja je hvatala Alabamu, Mississippi, Luizijanu. I te završne turnire smo igrali u New Orleansu i često smo putovali tamo i onda kada je udarila Katrina, to je zaista bio haos, kažem, jedan dečko naš koji je bio kod nas na koledžu se izgubio, nikom se više ne javljao, ne znam da li živ. I baš je bio iz nekog neznanog kraja. I ne mogu se setim kako išao i izgledao, odnosno kako se zvao restoran, lanac restorana gde smo uvijek išli da jedemo. Ima jednu reč, onako, kao bafe varijanta, setit ću se, samo je karakterističan za jug. Elem, Luizijana je zaista... Elem, Luizijana je zaista kad posebna. Kada da kažeš, pokaži. Da. Nekako, Alabama i Mississippi, da me nesati neko pogrešno, su malo dosadni. Ovaj grad gde sam ja bio nije. To je sniman između ostalog i Forrest Gump. I sniman je Con Air. Ako znate, ko je sila Con Air? Yes. Sa Nicholasom Cageom, yes. Kad je yes. Nabildovan s dugom kosom. Yes. Con Air je sniman, naberovali ili ne, baš i blizu naše koleđe, a sniman je i ona piste... baš u našem gradu i još neki filmovi su došli mi jeftini uvijek dole da snimaju u Luizijani i po tim južnjačkim gradovima. Ali htio da kažem, dakle, da, True Detective je zaista, ja volim da pogledam tako nešto kad je vezano za jug i bilo je takvih serija. Ja sam uvijek govorio da meni King of Queens serija koja mi najviše znači, dakle, to je ona sprdnja gde Kevin James i Lia Remini igraju muže i ženu, Doug i Carrie Heffernan sa svećaletom koga glumi naravno Jerry Stiller i to mi je onako serija koja mi je baš si ga otvorio miks, a? Trajalo, a? To je serija koja mi je onako mogu reći pomogla u mnogo lepim momentima da mi bude još lepši, a i kad je bilo nekih drndovih momenta baš omiljena serija i preference koje znam na pamet i možda čak ne možda presopravno sa boje ništa, ali dobro. Kuzma, hoćete danas komentirati situaciju Zadar i Vukea, obećali ste prošli put, Ivan Afrić pitao i prošli put. Ivane, malo smo pogledali šta se desilo, znaš šta, ja iskreno ti kažem, nemam neko mišljenje, neki komentar u smislu da mogu samo da osudim vinovnike tog incidenta, mislio sam iskreno da se to dešava samo kod nas, ali očigledno da se ne dešava. Kada sudije tako preuzmu ulogu i takvim stvarima se bavi, baš smo se ja i Kuzmo šalili, možda čak i off podcasta, da je ljud se volao da prazni tribine, ali kada dođe do toga, ili je do sudije, ili je stvarno incident veliki, u ovom slučaju moguće da je negde na sredini, i obično je negde na sredini. Dakle, zaista, šta god da je bilo, šta god da je bio povod, dakle, znam da od nas tražiš sada neke konkretne situacije, mnogo mi je žao što se to dešava, tako da, eto, u meču Zadar i Gokeja zaista ne bi mi palo na pamet da može da se desi tako nešto. Tako da, eto, kada si ti pisao, prošli put mi smo radili podcast, pa nismo mogli da gledamo, pa je onda bilo, mislili smo da je akcenat na interesantnosti utakmice, ali očigledno nije, tako da volio bih da svi budu, evo to ću ti reći, volio bih da svi budu adekvatno kažnjeni koji su odgovorni za to što se dešavalo. Eto, ja ne mogu dalje od toga, znam da je ovo sada skroz opšte, ali kažem ti da sad osuđujem nekoga, nema smisla. Kuzma, znam da je ovu situaciju ispratio možda i manje od mene, smo videli po portalima, nismo mogli drugačije da vidimo i to je to, tako Kuzma, nema šta da dodaš na ovo moje. Pa ne, ali jedino što sam ja uspeo još da saznam da je pogođen trener, ma da je tu bilo nekih incidenata, meni je žao i zaista koliko god sam pričao onome
onome što smo i Mića i ja pričali u, kod Ivana Ivanovića vezano za onaj silazak navijača Partizana 2001. Zaista nešto najružnije se desilo baš u Zadru. Budućnost Zadar, to je Zadar budućnost, izgubili smo utakmicu, a onda jedva spasili živu glavu. Mene su dva kamena pogodila. Kako mene od onolikih ljudi u ekipi, baš mene, dva komada, ne znam. Sorry, ko zna koliko je drugih bilo ti pogođeno. Ti si tad bio onako, baš si bio... Da, baš sam nosio 2, 5, 6, koliko sam imao, jedno 120 kila. I, i stvarno nije bilo prijatno, pošto mi je jedan od tih većih komada tribina, s obzirom da su odlomili beton sa tribine, sa tribine, jedno me pogodilo u rame, onako baš pljesnulo, a drugo u atlas ovde u vrat. I to je baš onako zviznulo. Tako da ostaju neka loša sećanja, jer tako se silazilo u Jazinama, nisi mogao da, samo jedan čovjek je mogao da ulazi i da izlazi, dakle, ili smo mogli da svi se izlomimo preko stepenica i dešavalo se, eto, to se dešavalo, ali eto, to ovo je 20 i nešto godina kasnije, pa pomisliš da tako nešto slično ne bi trebalo da se dešava i da sve neke takve emocije treba da ostanu po strani. Pa, i onda... Nekako smo svi mislili kada se prešlo iz Jazina u ovu dvoranu da je sada pa, to... Pa između ostalog, naš... da, između ostalog i to bi trebalo da bude tako, ali ja mislim da je već prošlo mnogo godina da bismo mogli da komuniciramo na tom nivou mnogo drugačije i da postoje oni delovi, sastavni delovi folklora koji postoje, ali da je ovo bilo nekako neprimereno i ne mislim da su sudije pogrešili ili ne pogrešili, nešto moraju da urade zato što se ipak desilo nešto što bi moglo da izazove, ajde sada ne govorimo o prekid utakmice i izlazak publike, možda i jedna ekipa mogla da napusti, a onda to više nikad ne može da se reši i razreši, ni ko, ni šta, ni kako, prema tome. Ono što je najbitnije, utakmica je nastavljena, Zadar je izgubio, tako pola koša. I to je to, stavljeno ad acta, a nadamo se da se neće ponavljati. Evo, Laufer je sada ovde dao objašnjenje svoje, sad će vjerojatno da dobije odgovore na to. Ali nema šta više da govorimo o tom meču, vidim da si Ivane pitao i da li to može da se desi u Beogradu, po Beogradu sam znaš da može se desi mnogo, mnogo gore i sa mnogo većim posledicama, ali jednostavno to je tako, kada se desi na meču Zadra i Okeja, nema vjerojatno domet kao kad se desi nešto u duelu Partizan Zvezda, pa kreću onda da rade razni... Ali ovdje ti još jedan primjer kako nešto tako nekontrolisano može završiti, ja ne znam da li su stvarno gađali domaćeg trenera. Da. Mislim, to je ono kad neko ubaci nešto pa kao na parket, pa kao da. Zar nema ovde neko tvoj, makar neko za koga navijaš, pa a možda i neko od publike sedi uz teren u nekim dvoranama, tako da potpuno besmisleno, čime god da je pogođen i čime god da je taj neko gađao, videli smo da svašta upada u celom regionu na teren tu i tamo, tako da šteta za jednu takvu predstavu. Mislim da Zadar igra odličnu košarku ove sezone i da je sav fokus trebalo da bude na to. Ovako ostanu dvorana u kojoj je za malo ispražnjena, to je ispražnjen deo dvorane i da je bilo prekida. Mislim da igračima to smeta, mislim da upravi to smeta, mislim da svim tim ljudima koji vole košarku smeta, zašto postoji neko neodgovor. Vidiš, Ivane, ti si sada nas bukvalno naukao na foru i to ćemo gledati da ne padamo na te koske više, zato što ti nas tražiš da prokomentarišemo i onda ti odgovoriš, mi hoćemo tebi da učinimo, u smislu čuješ naše mišljenje, verovatno bi se bavili kada bismo prošli ABA Liga, ali ne bismo počeli sa time. A ti kažeš, ne pričate točno, to su laži, niste vi dobro gledali, ovo je sramota što pričate. A ti nas tražiš da prokomentarišemo. A sada ne znam da li misliš na nas ili misliš na ove komentare ovde, ali sve jedno, dakle ti si počeo nešto, mi ti izđemo u susret da ti odgovorimo, isto momci ovde daju svoje mišljenje i sad ti kažeš da smo lažovi. A čekaj Ivane, što nije bolje napiši šta je bilo, pošto mi čitamo, mi nismo bili na utakmici, dakle ne možemo ni da znamo, možemo samo ono što piše. Kažem ti, padamo ovako na pore, još mi neiskusni za ovo, kažem ti, neko je prošli put pitao, pa evo sad sačekao naše mišljenje, tako da dobro, značimo za u budući. Možda teo da nam kaže samo da nemamo pojma, ali nije znao šlagvrt. Outdoor Man kaže, ajde bare vas da gledam, slušam košarci kad na basket još ne mogu od snijega, naravno pozdrav iz Norveške. Ja u tom kratkom periodu kada sam bio u Švedskoj, imali smo dobru foru da izađemo na basket tokom tih belih noći, da izađemo na basket posle ono filma, film u 10, u 12 završi, izađeš na basket, tako da zaista bizarna situacija, posebno za jednog tineđera koji je otišao tako mlad tamo, sve ono što se dešavalo je bilo ludilo. Evo ga sad jedno interesantno pitanje. U ovom periodu sada
dok traje utakmica, mi ćemo zaista gledati da pričamo, ovaj, malo opšte, da se bavimo, naravno da idemo onako kako smo zamislili tematski, ali možemo u ovom periodu da malo više odgovaramo i na vaše pitanje. Tako da tebe, Kuzma, pitaju, nešto sam hteo ja da te pitam. Da li znaš nešto više informacije o povredama zvezdinih igrača zbog te situacije zdravstvene? Ne znam, ajde da krenemo od toga. Mada, jel mogu ja samo jedan uvod, pošto se danas desilo bukvalno pre 45 ajde. Minuta. Vi znate, ja sam ja pričao o mom treneru Miletu Simendiću i to je onaj što me je pitao gde sam trenirao. Ja mu rekao u Beogradu u Skaraborme. On rekao da tamo ne postoji košarkaški klub. Ja mu odgovorio spremno da me nije pitao šta sam trenirao, nego me je pitao da li sam negde trenirao. I on me je primio u prvi tim i drugog dana treninga je prekinuo trening zato što sam ja radio nešto što mi je palo na pamet, ne zato što sam bio mnogo dobar, nego zato što prosto nisam znao šta da radim s loptom, pa sam obišao sve igrače i otišao dao koš iz nekog ludila, ne iz znanja. Onda je on postrojio celu ekipu i onda su trčali šprinteve zato što sam to ja uradio, a došao sam sa fudbala. I tad smo uspostavili taj kontakt i možda je on jedan od najzaslužnijih što sam se uopšte i što sam uopšte i nastavio se bavim košarkom i zavoleo je. I nažalost danas je preminuo. I to me onako baš iznenadilo i pogodilo iz prostog razloga što je Mile bio svašta nešto u životu, između ostalog bio obezbeđenje američke ambasade i kad sam ga sretao, on je 51. godište, dakle to je 72 godine, kad sam ga sretao, pa evo da kažemo do pred COVID, do pred 3 godine, ja ne mogu da objasnim kako je čovjek bio spreman i kako je on izgledao sa svojih 69 godina. Crna kosa, a nenormalno spreman i prosto je ovo za mene iznenađenje zato što sam mislio da njemu ne može ništa da se desi i mnogo mi je žao zato što eto nisam imao prilike da ga vidim od kad je COVID počeo i izgubili smo malo svi onako kontakte, ne samo sa njim. Vidim slike koje su okačene na sajtu OKK Beograda na kojem možete da pročitate nešto više o njemu. Ja samo da se podsjetim da, to jest da vam kažem da je on 16 godina igrao za OKK Beograd, da je imao tih nekoliko izleta u Austriju i da su ga tamo prozvali Zlatna levica Austrije. Dakle, bio je toliko dobar strelac i on je igrao vrlo ozbiljnu košarku. On je bio član nekoliko puta reprezentacije koja je učestvala na Balkanijadi. I to ti je faktički bila možda ne B reprezentacija, ali tu, znaš, B pa plus taj ostatak. Bilo isto tako tih 70-ih i ostalo u smislu prvenstava i svega. To, da, znači ne šalješ A reprezentaciju, nego šalješ to. Neku rezervnu reprezentaciju u kojih je bilo brdo ozbiljnih igrača tog vremena. Tako da je igrao, kažem, na ozbiljnom nivou, posvetio se trenerskom poslu, vrlo brzo i završio, s obzirom da je on prestao 88. 89. I tada sam ga i upoznao i tada mi je u stvari otvorio vrata OKK Beograda i kad god smo se sretali imali smo o čemu da pričamo jer sam uvijek podsjećao tog mog dolaska i zaista nekako ako mogu nekako da rangiram te ljude kojima sam zahvalan, on je nekako po logici stvari na prvom mestu jer da kažem ovim mlađim gledalcima da je nekada kada dođeš u klub diskreciono pravo trenera protiv kojeg niko nije mogao da podnese žalbu bilo da kad ti tamo zagrevaš se, on ti priđe, čukne te ovako po ramenu i kaže sine, ajde, idi na neki drugi sport. Dakle, ne možeš da odeš na višu instancu i da kažeš trener me nešto ne voli, niti si mogao da platiš članarinu pa da te drže na osnovu toga, nego je sve bilo besplatno i selekcija igrača je bila prirodna. I to je neka najlepša selekcija kad ti dobiješ klince koji znaju da igraju i ne moraš da trpiš nikoga, ni Bucu, ni Peru, ni Đoku, ni debelog Miku, ne moraš baš ništa, jednostavno dobiješ 12, 14, 16, koliko ti proceniš kvalitetnih klinaca i mi nije bilo mamih, tatinih sinova, sponzorskih, menadžera, ništa od toga, dakle, a pritom na tribinama ne smije niko da gleda trening, sramota ako neki čiji roditelj dođe da gleda, pa to je sprdnja s njim večita, tako da mnogo nekako lepša, drugačija vremena i onda u tom svemu mi je bilo drago što je on prepoznao da ja mogu da se uklopim u tu ekipu. Ekipa momaka, ja sam s mnogim na dan danas u kontaktu, za neke stvarno ne znam gde su, ali jedan divan period i nažalost, igrali smo fantastičnu košarku na toj nekoj selekciji koju je on napravio, nastavili još godinu dana kad smo postali prvi junior i osvojili to prvenstvo Srbije, koje sa ove distance deluje kao nešto neverovatno, a i bilo je nešto neverovatno, samo da podsjetim da je bilo i prvenstvo Jugoslavije, dakle prvenstvo Srbije sad bi bilo šampion države, tada je ipak bio šampion Republike, odemo na prvenstvo samo zato što nije Partizan mogao da pošalje adekvatnu ekipu koja bi bila konkurentna i mi osvojimo tu Srbiju, odemo na Jugoslaviju, tamo smo bili četvrti
I to je bio kraj te generacije. I nažalost, samo Vičentić je prošao da igra, Kokoškov, ja, i svi su prestali. Svi su vidjeli neki svoj limit, tako da ovaj, je to bio kraj te generacije, ali to kažem, sve nas je vezivao Mile Simidić, koji nam je dao prvu priliku i eto, žao mi je, tužan dan. Mislim da će biti komemoracija uskoro u OKK Beogradu, četvrtak, petak. I nažalost, to su prilike da vidim neke ljude koje dugo nisam video, ali nije moralo sada. Mile je bio relativno mlad i nije morao tako brzo da ode. Šta si rekao kad si ga poslednji put video? Ima ono pred COVID. On je sa mojim burazerom vozio bajs. I ta ekipa sednu i ko zna gde završe. Voze ga pola dana. Ti si mi ga pokazao ovde sada na tim slikama od pre 2-3 godine. To je 2019. Prilično mlad. Ne, izgledao je prilično mladolik. Mladolik, tako je. Mladolik i bio je u stanju da vozi bajs koliko god hoćeš. Znači, odakle, znaš, prosto neverovatno spreman, neverovatno i uvek zabavan, uvek, znači nikad ga nisam sreo da nije nasmijan, prosto nikada nisi mogao kod njega da ga vidiš i da on sad nešto tu namrgođen ili nešto neraspoložen. Tako da eto, Šilja Novović je umro ranije, sad i Mile. Tako da, ali da ne bude da su to sve onako, da ne budemo sad u ovom tonu, dve lepe stvari su se desile. Da li se nalazim na dobroj lokaciji, ne znam, ali u petak uveče se vraćam iz prodavnice i vidim neki veliki čovjek iz Lidla. Iz Lidla. Pa, tačno sam da. Šareni, iz Lidla. I vidim visokog čovjeka koji ide iza mene i okrenem se, Ivo Nakić. I baš se obradujem što ga vidim, jer sam ga davno poslednji put video. I onako na ulici se ispričamo, išao je na utakmicu Partizan i Olimpijakos i gde, šta, kako i u Beogradu, ovamo, namo. I znam da volio dođe ovde i znam da mu je bilo onako lepo da ode na utakmicu i da uživa u tom ambijentu. A to što onda pitaju, što nemamo gosta Českog Smobića, ali tamo sam možda nastaviš to oko Nakića, da li je bilo neki priča? A ne, nije bio. Nije, zvali smo Igora Rakočića, nije odgovorio ništa, tako da hteli smo malo pričamo. A i pokazao mi je Kuzma neke poruke, bit će interesantno u aprilu i kažem, gledat ćemo da bude gosti u, ne znam, nadam se i sigurno sam da vama nismo dosadni previše, ali zaista dinamika gostiju je, odnosno dolazak gostiju je tako bila da smo jedno vreme imali bukvalno jednom u dve nedelje. Sad je malo teže zato što opet ono što je Kuzma pričao, mi sad dovedemo nekog ko će da priča o Juba ligi, nije sigurno moment, bilo interesantno, da. Ali mislim da većina vas treba da čuje šta mislimo o meču Partizan Barcelona, da, koji se igra sutra. E, onda vam je pao na pamet Igor, baš zato što je bila utakmica Zvezda Baskonija, pa se on pojavio posle dugo vremena da u utakmici, pa je to interesantno da što bi nam dao neku priču iz vezano za Euroligu, koja je mnogo aktuelnija od bilo čega drugog. A onda još jedan lep događaj u nedelju, u svoj stari kraj, s obzirom da ljudi takođe i to ne znaju, se vratio da poseti rodbinu Danko Cvetičanin, tako da sam i njega video. I bilo je vrlo interesantno, pošto to dva igrača koje su onako, navijali smo za njih u mladosti, gledali kako igraju i sad, znaš, godinama kasnije sretneš ga u tom nekom, mogu slobodno da kažem, u nekom njihovom okruženju, jer je Ivo živeo u Beogradu, Danko i Hahaj, on je igrao za OKK Beograd, tako da bilo je interesantno videti ih. I ne znam koliko ih ljudi prepoznaju, zaista ne znam, ali naravno meni to nije bio problem i što je najvažnije, prepoznali su i oni mene. Znaš, to je najvažnije. Ne znam, ti nekada tako onako u svojoj karijeri govoriš kao da je bila prosečna i razumem da nisi bio reprezentativac, ali ja koliko se sećam ti si bio ozbiljna glava u tom periodu. Ne znam zašto, znaš, nekada čak i tebi delo je kao, znaš, pa kao... Sad ću ti reći, zašto je to taj moment kada ti, o kojem ti ja pričam, Mile Simedić, tada je Danko Cvetičanin već igrač. Ma dobro, pa, ništa nije sporno. Ne, hoće kažem, ja sam se ušunio u sav taj svet, potpuno onako, i zato mi je bilo kao sad on mene mora zna, da, što mora zna, ne mora ništa. Ivo Nakić je dve godine kasnije od tog momenta o kojem pričam bio prvak Evropi. Tome, te kako je Kuzma skroman, pa, vi ga napadate. Da. A pazite, ja evo sad pitao Mesija, ja još uvijek žalim da Luka nije igrao za Krku. Sa Ćapinom, barem bi solidno za mene. Pazi, ne znam da se zezeš, ali ja sam bio na probi u Krki i mislim da sam ono, OMB All Star. Ali bez zezanja, ja sam bio jako neozbiljan i tek kada su mi se rodila deca, odnosno kada mi se rodio sin, onda sam shvatio šta je odgovornost, pa sam počeo da se ponašam odgovorno,
ali još uvek vučem repove iz 27 godina neozbiljnog života, uvek sam udarao kontru, nikada ni na jedan tryout nisam otišao spreman. U Americi su mi odmah rekli vrati se kući, vidi na što ličiš, pa su me onda kad su videli da mogu, rekli sam te bilo što si došao takav, sad ćemo te napravimo da budeš dobar, ali tamo sam terao kontru. Ja posle 3,5 godine ostalo mi još malo da uzmem tu diplomu, sam rekao ima ja kući. Zašto? Nikom nije bilo jasno, rekao, teo sam uvijek stalno kontra, stalno Kuzma. Ja sam 10% ličnosti koji sam bio tada, a Kuzma pokušava da iz mene izbije tih 10% savjetima i razgovorima i sve, gde i dalje ovaj volim da onako da ne slušam. Tako da, ne znam da li je bolje ili gore, zato što su meni zaista predviđali, ja sećam meni Rada Nikolić kada je napisala taj intervju, u tom periodu sam ja bio prilično onako i ok, formi se, pa sam onda uzimao steroide u Americi, koji je normalno čovjek možda ima steroide. Evo sad, steroide uzimaš, nemojte da se ljutite vi koji ih uzimate, ali generalno, pritom to nije bilo kao danas, to je da je bilo neka hemija, budi bog s nama. Tako da, sve u svemu, ne znam da li je bolje. Ja nikada ne bih menio svoj život sada za onaj šta god da sam postavio, da sam bio malo ozbiljniji, ali nije imao ko da me gura, nije imao ko da me savjetuje, nije imao ko da mi kaže ajde znaš. I onda ja odem tako recimo u Krku, odem u Novo mesto i tamo vidim Ćapu i Ćapa mi kaže ja sam imao 3 dana slobodno od cele prošle godine. A ja sam imao od posljednjih 7 dana, svih 7 su mi bili slobodni, tako sam sebi napravio. Tako da drugačije, Ćapa recimo, sećam se mi kada smo odrastali pa smo igrali basket na Kanarevom brdu. Inače sam polomio ruku pokušajući da izvučem neki windmill za kucavanje i za pošte tamo na Kanarevom brdu, tu sam slomio ruku. Ali Ćapa je recimo tamo na onom košu Petar Leković, 30 stepeni, 40 stepeni, 5 stepeni, Ćapa šutira slobodno bacanja i kad god prolaziš ovim autobusom vidiš kako ovo. Tako da on je baš druga krajnost u smislu da je zaista bio preozbiljan za sve. Ali ne znam, Kuzma, ti što se tiče tvoje karijere, rekao si da imaš ono regret, što bi rekli, ne znam koja je tačna reč za kod nas za regret. Kajanje, što žalim za nečim? Pa nije ni žalim, žališ. Ne, ne žalim, ne. Ali ne. Za reprezentacijom si rekao da ti to nešto što bi ti onako bilo. To mi je krivo samo zbog osjećaja. Ali imaš nešto? Ne, nema. To mi je bilo samo zbog osjećaja, zato što bi volim kako to izgleda. I u stvari, znaš koja, nije čak ni to biti u 12, nego bi volio sam se da sam otišao tamo i probao da igram sa njim. Da. I onda, kažem ti, ispalo je tako da sam sa skoro protiv svih igrao. Tako se namestilo da sam sa većinom igrao, sa nekima ne, nažalost, ali volio bi da sam bio deo toga i da vidim kako bi to izgledalo u tom. Da li bi ja, znaš, gledao levo desno gde je lopta ili bi tu bilo nešto smisleno. Lončar, Berić, Brkić igraju te godine već u 94. 5. Oni igraju pred Atlantu, igraju u Partizanu, znači to su ti direktni protivnici. Sale Đorđević, posle toga se sastajemo dok je on u Realu. Bodiroga sastajemo se dok je on u Panathinaikosu. Znači svi ti neki koji su na mojoj poziciji i nije to bilo toliko loše. Nisam ja baš bio, znaš, toliko inferioran da naprotiv, bilo je nekih utakmica da sam ja stvarao probleme, ali žao mi što nisam probao da vidim kako to izgleda u tom, da osjeti šta je taj neki osjećaj pripadnosti jednoj vele sili u tom trenutku. A reci mi, je li individualno ili je to nešto onako opšte prihvaćeno, su te poštovali ti igrači koji su u tom trenutku imali karijere, da kažem, jače od tvojih u smislu da su bili u reprezentaciji ili da su barem bili na nekom širem spisku, da li su imali poštovanje prema tebi kao nekome ko je tu, ko može da ih ugrozi, kao igraču tog kalibra, ili si to morao da zaslužiš na terenu? Pa, na primjer, vrlo, vrlo specifičan odnos je bio sa Lončarom. Zato što je on to od prve utakmice koju smo imali ja za OKH Beograd, ono za Partizan, i kad sam nekih 27 poena dao. Izvini, pričali su o tome ovde, pa možete da ogledate intervju da sa Lončarom. Tako da je on uvek imao, zašto je bio jednostavan i on, znaš, on je došao isto iz male sredine, isto iz male, nije isto kao ja, nego došao iz male sredine u veliki klub i nekako je bio vrlo jednostavan, vrlo neposredan. Sobe noge na zemlji. I on je par utakmica koje smo igrali smo ozbiljno dobre utakmice, bio onako, znaš, uvek taj kod kojeg sam osjećao respekt. Onda sam imali tu utakmicu prvu u Atini, pa drugu u Podgorici, da sam to osetio i od Bodirog. Imao sam priliku da odem kod njega u restoran pre 3 godine. I tad sam ga i pitao, pošto mi nismo
nismo prijatelji, ne nalazimo se često. Ja sam zaista želeo da znam kako je on doživio tu utakmicu, onda sam čuo iz njegovih kako je on doživljavao tu utakmicu protiv Budućnosti i zaista znam da nije bilo, posle, bez obzira što su pobedili u prvoj utakmici, znao sam da ne očekuju da u Podgoricu dođu i da to sada, jer su respektovali ekipu koju smo imali, a imali smo stvarno izuzetno moćnu ekipu. Tako da to su neki odgovori na to da je bilo onih ljudi, a onda mi godinama kasnije kad mi priđe neki stvarno neko koga sam doživljavao onako kao ozbiljnog velikana i kad počne onda mi priča kako on gledao mene i pre 5-6 godina i kako je on misli ovo i ovo, znaš, prosto se zabezekneš. Imam jedan zabezek koji nikad neću zaboraviti. Zabezek, to ranije upotrebljeno? Da. Nešto sam ja upao u konflikt s nekim, nešto javno. Nešto. Preko Facebooka, preko novine, nemam pojma. Pa, sad nešto u nekom novim periodu? 2016. 17. Pa kad sam bio u Savezu. Dobro, pa ti jesi o konfliktu ličnosti. Ja kad krenem, to nastajem. I ta osoba je radila u Savezu. I ja sam nešto penio na društvenim mrežama i ona mi pošalje poruku. Kaže, mora znaš jednu stvar. Pokojni Šaper je govorio da se ovako igra košarka i pokazivao prstom u tebe. Ja sam u tome, sad se naježi, ja sam u tom trenutku rekao što, što ja to nisam znao ranije. Zato što u moru tih igrača je on nešto video, nešto drugačije, nešto što je ono što sam ja bio. On je pokazivao to, a ti nisi znao da pokazuje. Nisam znao, to sam saznao, eto, 2017. A on je to pričao i hahaj, dok sam ja još igrao po različitim terenima i to mi je ostalo kao fenomenalna uspomena i žal što nisam bolje poznavao tog čoveka da čujem nešto od njega, oni su ipak tek bili nedodirljivi u smislu. Šta predavno, ali tako? Pa da. 2000 nešto oko nirani. Da, ali to je period svih 90-ih i on to sve pratio i nekako sam ja bio sinonim za nešto što se njemu dopadalo. Što je naravno i njegova stvar afiniteta, ali znam se kako se ostiš dobro kada znaš da je neko ko je stvarao košarku ovde imao takvo mišljenje o tebi, tako da... Miksa, ti imaš kada na sebe? Daj kada na sebe, čekaj da mi kaže ko je te. Ko? Taj koji iskoristi. Šta? Čekaj, posjeti poruku. Vidite šta je ekskluzivnost u podcastu. Sve podcaste, ja ću recimo moći da saznam o kome reč. Ali šta kažeš, sa Bodirogom nisi prijatelj, nisi ovaj... Ne, da nisam, nismo bili drugari. Ja i Bodiroga smo baš dobri, ono, potpuno kućni prijatelji. Evo šta, mislite ovo na sport klubu što je 5 godina Euroliga, mislite to kao slučaj? To nema neke veze, ja. Da. Tako da, ne znam da ovo neko shvata ozbiljno. Ja nadam se da ne. Dobar je Bodi je legend, tako da... Bilo bi lepo čuti i videti njega, mada znate da izbegava. Pa iskreno, danas sam bio kod njega i mislim da postoji verovatnoća da ga posle Final Four-a vidimo. Posle ovog pošaljim poruku šta ti je tačno rekao, citat. Ajde, ugasimo pa da pričam. Pita Dule, kada će biti gotove stvari koje su naručili ove nove? Sve gotovo, samo da se organizujem. Znači, sve je gotovo, sve Kuzma, je kod mene. Kuzma, tako... Kuzma ovih dana ima milijon stvari, da. Evo, čujete, dakle, koga god pomenete, Cvjetičani, Bodrog, oni sve ljude sreće na ulici, samo to uzima pola dana, ali bez zezanja. Sve je kod mene, sve je spakovano, sve je odštampano. Free betovi koji dobijete danas, ne očekujte, da, to negde oko Final Four. Negde oko, ali bez zezanja, stvarno, mnogo posla imamo i nekako ideja moja i Kuzmina, Kuzmina je moja, ali ovo je moj Kuzmin, zato što je stvarno moja ideja, pa ja Kuzmu ulačim u to. Ali ideja zaista da vremenom podcast bude prioritet, ako je moguće. To za sada, nažalost, nije slučaj, zato što mi bukvalno ono, zakažemo podcast, dopisujemo se tokom dana, dođemo i radimo. Ali ne stižemo da obrađujemo neke ideje. Evo jedne ideje. Dakle, prvo, možete na lukaikuzma.rs da čitate blogove koje pišemo Kuzma i ja. Naši utisci vezani za isti događaj. Dakle, kako smo se upoznali, kako je krenuo podcast, neki gosti, neki posebni moment, kako je nastala ova priča. Sada, hoćemo da čujemo i vas. Hoćemo da čitamo i vas. Tako da, Kuzma, ako negde zabrljam, ti reci. U smislu, ako loše kažem, hoćeš da nam šalju tekstove na lukaikuzma.com? Da, i hoćemo, dakle, i da objavimo najbolji tekst. Hoćemo da objavljujemo tekstove, samo ne najbolje. Vaših u košarci. Tako je, dakle, lukaikuzma.rs,
pišite nam o košarci. Da. Tema je potpuno slobodna. Ako hoćete da pišete o Austinu Reevesu, pišite o Austinu Reevesu. Ako hoćete da pišete o Juba Ligi, o Juba Ligi. Ako hoćete aktualne ove teme, dakle vidite koliko mi idemo sa tema na temu. Tako da bi voli da nam vi pošaljete nešto, da mi pročitamo, to nam je najdraže, i da to podelimo na našem sajtu koji ima sve više i više posetilaca, tamo nema pratilaca. Tako da, eto, to je jedna stvar. Dakle, tekstove o košarci šaljite na luka@kuzma.rs, vidite da budu pismeni u smislu da nema nekih grešaka, da je svaka druga reč pogrešno otkucana, u smislu da sad mi ne moramo da radimo neki lektorski deo, ali zaista bi volili da objavljamo vaše tekstove na našem sajtu, koji imaju smisla i koji nam se dopadaju. Svaki tekst ćemo pročitati mi, pa ćemo vidjeti da li ćemo ga pustiti. Odnosno, to će uglavnom biti jednočlani žiri koji će to čitati. Ja, nekada samo, dvočlani, samo delete, enter. Ali, eto, to je jedna nova stvar koju smo mislili da vam kažemo IHH od kad... Neko je dao taj predlog, ali da, ja nema šanse setim ko. Ko je dao taj predlog? Da. Kuzmi na Instagramu. Yes, neko je dao taj predlog, onda je Luka danas rekao. Da. Tako nešto, i složili smo se da izađemo s tim među vas. Šta si mi još pitao? Nemam pojem. Šta smo pričali poslije? Poslije što smo pričali je o Bojru i o svemu ovome. Lepo je bilo izaći na teren s njima i zaista ne znam. Voleo bi da jesu imali respekt, voleo bi da jesu da su imali ne strah, to teško, pošto govorimo o nekim igračima koji su bili potpuno van svakog vremena i znanja, ali mislim da sam se trudio da me zapamte makar po nečem. Pa pljunem kad ne... Napadaš ga na društvenim mrežama. Hvala Ivanu, hvala Nenadu, hvala našem Milanu Bršancu iz Čikaga što pozivaju ono na ono što treba mi da radimo, to je da se lajkuje. Dakle, ljudi, znate da izbegavamo to, ali stvarno ti lajkovi donose nešto, donose neki veći domet. Vi koji nas ne pratite, pratite nas na našem portalu, pratite nas i na Instagramu. Momak koji radi TikTok, to je radi jako dobro, tako da možete i njega da zapratite. To je momak iz Amerike, koga nismo videli, samo je pitalo, možete ime da se bavi. Dakle, ima i TikTok Luka i Kuzma, ima i sajt luka@kuzma.rs, tamo imate shop. Dakle, postali smo brand, što god to značilo. Ali treba na vaša podrška. Hvala puno svima vama koji doniraju, a svi ostali mogu da podrže na taj način, zato što to zaista su nam objašnjali, to u tim nekim algoritmima i čudima ima neku težinu. A kao što znate, pravilo je da kada dođemo do 500 lajka, da ide prvi free bet, tako da nema šta. Pitate ovde da li smo videli reakciju Žoca na poslednji šut CD-vite, pa objašnjujete da je Jogi Ferl šutno. To je Stivido, Kuzmo, o čemu se redi? Yes. O čemu se redi? Ničem važno. Dobro, zato što tražite ovde od nas, ja iskreno nisam video, zato što trebalo da idem na CDVita, na Partizan CDVita, međutim, dali su mi da radim baš u tom terminu u košarku i nažalost nisam otišao. Kuzma, imaš mnogo pitanja. Luka me kulira non stop, ja pozivam na like svaki podcast bar 3 puta. Marko, izvini, molim te, ali to kad vidim, onda mene malo bude sramota da sad ja kažem šta si ti rekao, trebalo bi ja da kažem. Bavi Mikso Marko. Da, Marko više ne poziva na lajkove. Šta će on da poziva tu? Mare, nemoj da se, evo, Mare kaže, meni se sviđa kako radite, ako vam nešto to znači. Pa kako da nam ne znači? Momci sa Kosova su nam poslali neke glasovne poruke, pa smo im odgovorili i zaista veliki pozdrav za Maksa. Šta kaže Maksa? Kaže, nama Maksa, odgovorili, jebote. Da, i onako, rekao je čak jednu interesantnu stvar, da nakon što su slušali naš podcast, pre svega nakon što su slušali Kuzmu, da više nemaju te osjećaj, grobari su, i da nemaju više te osjećaj, daj da Zvezda izgubi ono navije protiv Zvezde, što nam je mnogo drago, ako je to, ne mogu da kažem da smo se zato okupili, da je to bila poenta, ali ideja jeste zaista da smirujemo strasti i da pričamo o košarci, kao što piše dole, o najlepšem sportu, da pričamo afirmativno, da pričamo lepo i da nekako šaljamo dobru energiju, a da negativnu pokušamo bar ovde da svedemo na minimum, tako da, šta da vam kažem, jednostavno, mnogo nam je drago kad tako nešto pročitamo. Znaš šta ću te zamoliti? Nekaš. Ne, nego ovde, evo, Ivan Milićević, Ivane, samo mi ti napiši da ja znam šta se desilo, znam da ćeš biti realan, tako da možeš da mi
da mi napišeš čemu se radi. Luka, kako komentarišeš Embiida? Ne znam šta da vam kažem, iskreno pričamo i Miksa posle, Miksa i ja ćemo pričati posle o NBA-u, pa ćemo ovaj, Miksa znam. E, kako god kažeš, ja, a one krene, ovaj, da, a ti se ispriš. Pa, i onda on... još više iznervira. Ovaj, pričat ćemo, morat ću izbaciti, pričat će Miksa posle o NBA-u, pa će on reći svoje mišljenje. Znamo da je Miksa, dobili smo ekskluzivnu informaciju da je Miksa pratio meč između Denvera i Milwaukee-a, ono, od prvog do posljednjeg minuta, da nije propustio ni jednu akciju, tako da ovaj, će moći da nam kaže, naravno, malo više o Denveru. Ja iskreno da kažem, u ovom delu sezone zaista nemam neki osjećaj, čekam play-off, vidim da je situacija na zapadu takva da, da je Denver prvi, da će biti prvi, tako da ode kosa, ali je dobra stvar što, što je mnogo interesantnije od treće do 12. pozicije. Vidimo da je Dallas u problemu, i to ozbiljno problemu i da se dešava svašta, pa ćemo i to komentarisati kasnije, tako da vi koji čekate NBA morat ćete sačekati kraj, pa ćemo da, da pričamo i o tome. Luka Kuzma, ste li vidi paljbu po Andjušića? Po Andjušiću po meni zasluženi, nešto su ga, nešto pljuvali. Nisam vidio. Mislim, shvatio sam šta je, kako je igrao, ali nisam čitao ništa. Ja i dalje verujem u njega, tako da, da ovaj, bit će to okej. Okay. Luka, šta si koristio od hemije? Iskreno, tad je bio... Domestos. Da, da, sipali smo ovo. Tada je bio neki nandralon, ja mislim da se tako zvao. Eh, to su svi koristili. Da. I bio je... To za doručak. Bilo nešto su mi govorili da je... Ma, znaš šta, uzimao sam sve moguće stvari koje su bile negde na granici. Dakle, ja mislim da sam imao jedno... Tokom treninga sam imao jedno 8 stvari od koje su 4 okej, 4 nisu okej. Dakle, bio onaj, se zvao Mioplex. Miksa onaj... koji je kao nešto, pa slično je kao kreatin, pa sam onda imao posebno da mi, da kao nešto za stomak, da, da gubim salo na stomaku, pa su tu bile razni napici, pa su bile neke tablete, pa je onda bio neki šejk koji je u obliku banane, ništa nisam znao, sve sam verovao šta mi ovi daju, tako da ovaj, ali sećam se da je, da je bilo nandralon i još jedna substanca za koju sam ranije znao, verovali ili ne, mislim da je to kasnije, da je na tome pala Marija Šarapova, samo je ista je hemija, samo je možda njeno drugačije nazvano ono što je ona rekla, kao to sam, ne znam, koristila za nos, pa mi onda ovaj rekao, to ti je ono tvoje. Tako da, eto, iskreno se čak ni ne sjećam, samo znam da sam bio u takvoj formi da sam gledao u obruč, dakle, kada skočim, gledam u obruč, verovali ili ne, i onda se sve to posle nekog vremena raspalo, ja sam se raspao, i do danas se skupljam, tako da ovaj, nemojte uzimati steroide, zato što eto, za tih nekoliko meseci ili eto, godinu dana možete napraviti čudo na laž, na nepravilan način i posle se upropastite. Ja kažem, kad sam došao, kad sam se vratio u Srbiju, svi koji su rekli uvijek kako lake igre, kako je dobar, to je deseti deo nečega što je bilo i što se tiče brzine, sad sam se nešto zgrbio. Sve je krenulo da mi se, sve ono što se nabilo je krenulo da se opušta, tako da bilo onih redovnih stvari koje su se uzimali tada, i kreatin, i aminokiseline i sve ono što je sme da se uzima, ali kažem potpuno suludo. Ovaj Luka pita Miksu o steroidu, Miksa deluje kao stari hemičar, a? Jel jesi? Alhemičar. A? Evo Miksa shvata. Ja i danas uzimam, mislim, protein pre workout moram, naročito kad s vama radim. Dobro, ovde. Dobro, sve su to stvari koje su okej, okay, tako? Okej, okay, nisu pola, mislim, zavisi. Na svake godine oni ili na 2-3 godine menjaju. Da, protein je uvek okej, okay, kreatin je uvek okej, okay, ali dobro. Šta ima u pre-workoutu nije uvek okej. Okay, jer neki pre-workoutovi imaju u sebi substance koje budu zabranjene, pa ih skinu, da, pa ih vrate i to se menja na svake 2-3 godine, šta jeste, šta nije. Da, da. A eto, ne biste nikada verovali, dakle, apsolutno nisam nikada probao ni jednu vrstu droge, nisam prišao cigaretu nikad. Alkohol, pa zato nisi, Kuzma, zato nisi, da vrati, zato da, nisi uspio. Da. Ne, ali rekao sam ti, ovi moji svi, znači se gudriraju, kao što ne uzmiš, rekao, pa ne znam, ne radi mi se to. E, kad si rekao ovo, deco, ne uzimajte, si gledao Love Actually? Da, sam gledao Love Actually, gledao sam ga danas. Da li si gledao svaki dan? Pa znam svaku scenu. Znači. Pa znaš kad kaže, deco, ne uzimajte drogu, postanite rock muzičar. Ne dobiš ti džabe, da. Ne kupujte drogu. Jedan od boljih filmova tog tipa i onda su napali kao Love Actually, kao dvojka, u stvari nije dvojka, nego su se samo neki likovi prisetili toga i napali još nekoliko scena. Bilo je to pa nekoliko godina, ali jedan od boljih filmova tog tipa. Luka, Kuzma, ajde malo prokomentarišite utakmicu Partizan Cedevita. Hoćemo, samo dođemo do toga.
Dobro. Nisam to nisam, Luka, nije čudo što si lud. Ja to kažem, ima jedan lik koji je rekao, kaže sve najgore od sebi, onda ti ne može niko ništa, znači ne može da ti kaže sad ne znam šta je, ali zaista je tako, ali sam stvarno u posljednje vreme sam normalan i dobar. I ovaj, objektivno. Što smeš? Kakav sam bio, zaista sam odličan. Dobro. Ništa drugari, da mi krenemo sada o ovoj ABA ligi da pričamo. I da... Jel nas ima 500, nema? Nemam pojma, ček gde. Ima nas 670. E, da, neko je napisao da je utakmica katastrofa za Srbije, Crna Gora, tako da ovaj, pišite nam sako o tome. Sad imaš 2000 u live. Je li imao free bet, ne? Evo ga, Miloš PM je sve objasnio sada. Androlo, Deka Note ili Deka plus ostalo. Nisi radio PCT, to je posljednog cycle terapija, onda bi ti ostavio većinu toga što je... Eto vidiš, nisam dobro znao. A je li ima ovaj... Što nećeš da pričamo o dopingu? Ne, nego je li imamo... Je li ima još za free bet? Nema još? Ma nema, kako može od 6 ljudi bude 500 lajkova, to matematički jedan izvodio. Samo kad bi želeli. Luka, izašao datum odigravanja CDVita Zvezda 22. april, dva dana posle Monara. Eto. Savršeno. E, to su ljudi pitali za odlaganje utakmice. Ajde, možemo to. Samo da kažem Luči kapitenu, mnogo dobar nadimak. Luka, možda objasniš zašto je sport klub dozvolio da im Arena uzme kvalifikacije za evropsko futbol, o čemu se tu radi? Vidi, to su neke stvari kojima se mi generalno ne bavimo, ali ovaj, znam da se sport klub zaista borio za sve koliko je mogao, svojim načinima, regularnim, tako da dosta toga je ispušteno i to je jednostavno činjenica. Zadržali smo Euroligu, što je za mene iskreno najbitnije. Bićeš neki košarkaški iznenađenja sledeće sezone. Meni je jako teško palo kada smo ostali bez NBA lige, ali kažem, to jednostavno vodi se ta trka. Da li je to zdrava konkurencija ili nije, nije na meni da pričam, ali ovo, jasno mi je kako sve to funkcioniše. Jednostavno, žao mi je kada izgubimo tako nešto bitno, ali kažem, sa Euroligom na narednih 5 godina mislim da je to jedna ozbiljna pobjeda, zato što znamo da će Zvezda i Partizan igrati od tih 5 sezona, ja se nadam svih 5 sezona, ali ko ne igra u Euroligi, igrat će u Evrokupu, tako da sa te strane pratit ćemo Zvezdu i Partizan u Evropi i to je pored reprezentacije, pored tih novih košarkaških iznenađenja i pored tih ostalih liga koje imamo, plus taj 3x3 koji imamo od početka u fulu što se tiče najvećih takmičenja, za mene, kao košarkaškog komentatora, prva liga. Luka, prelaziš se Marko Savilio me sa vremenom dok je bio u Zvezdi. Ljudi, ja vam kažem, ja cigaretu u životu probao nisam, samo sam jedne godine tamo bio lud u Americi i... Tako. Kuzma, nisam ni ja. Odlaganje utakmice. Odlaganje utakmice i, da, to je sad nešto što šta god da kažeš, pojavit će se neko ko ima neko svoje drugačije mišljenje i misliće da nešto smemo ili ne smemo da kažemo. Ajmo da postavimo stvari ovako. Vrlo retko sam bio pristalica ABA lige. Odavno. I mnogi su se sprdali na taj račun. Ja i dalje imam svoje argumente zašto. I da, bili su im argumenti, jel bi više volio gledaš Radnički Kragujevac protiv Kraljeva? Ja kažem da, pošto još manje me zanima Krka i Šenčur. To je nekako valjda logično. Sam prenosio Šenčur. Pa jesi, zato i kažeš. I to ne proti Krke, nego proti Polzela. Namjerno me je ovako podla. Vidite mi sad. E, i onda pričamo o jednoj instituciji koja ne znam kako funkcioniš, ali pokušam da zamislim kako funkcioniš. Dakle, pojavi se neki problem i javi se neki borac Čačak, je li tako? I kaže imamo problem. Ima nas dva. Svi su bolesni. I sad neko iz ABA lige treba da donese odluku. Jel ti misliš da je to jedan čovjek ili bi trebalo da bude neka grupa ljudi? Pitaš mene? Da. Mislim da je grupa ljudi, ali da je ta od jednog čovjeka najbitnija, da ta možda grupa ljudi nije. Tako ja razmišljam. Znači jedan čovjek kaže ne može. Ajde se dogovorimo, pa onda ovi kažu pa to utiče na njegovo mišljenje i on na kraju presudi. Ajde, tako ćemo ili nećemo. Dobro. Mislim da tako funkcioniš. Većina stvari u ovom regionu. Dobro. Znači, nešto funkcioniše, misliš da funkcioniše isključivo na taj način. Onda prosto nije mi jasno ako tako funkcioniše, kako je otkazana utakmica Partizan Budućnost, pošto je potpuno legitimno ako nema gde da se igra, je li tako?
Neko je morao da konstatuje to, a pitanje ko je bolestan u Zvezdi, ja zaista ne znam da li je neko bolestan. Ali to je isti... Mislim da je poenta priče, da li ti možeš samo da kažeš imamo zdravstvenu situaciju i da nikom ne kažeš ko je, šta je, gde je. Upravo to, upravo to. Svakve mogućnosti svakom. Mene ne šokira ništa poslednje što se desilo. Mene šokira da je borac morao da igra utakmicu. To je veći šok nego ovo ostalo. Naravno što mi je nejasno, pošto cenim da u toj konstelaciji odnosa moguće da neki tu srpski klubovi možda imaju glas više. Pa je možda logičnije bilo da se pomogne tom borcu u utakmici koja im znači život. Jer to je bila utakmica protiv Cibone u momentu kada treba da pobede ne bili ostali u nekoj sredini tabele i spasti se ovih utakmica. Ali nije. Zaista ne znam kako funkcioniše ABA Liga, ko donosi odluke. Ne mogu da prihvatim činjenicu da se nešto tumači ovako, nešto onako. Protiv toga sam i o tome se i radi zašto ta liga nema kredibilitet, baš zbog toga što je to tako. A onda, sve razmišljajući o tome, jer znam da će slediti ova pitanja i sad ja kao treba dam neku ludačko dobro objašnjenje zašto Zvezda ne igrala, kao da imam neku informaciju ili da ja opravdam ili da ne opravdam. Ali jesi pročitao za Dončića šta mu se dešava s ovih 16 tehničkih grešaka? Pa sad su mu tu 16. u progledu koji spasti pa igrao čas protiv Indijana. Dakle, to je, dakle, ima sistem koji može da uradi šta god hoće. Pa čak i tamo. Dobro, ali tamo postoji procedura gde tebi daju tehničku, ti se žališ, oni sednu i upravo kažu pogrešili smo, nismo, rekli su jesmo upravo. I... Upravo, mi govorimo o Jadranskoj ligi u kojoj svi žele da učestvuju i svi učestvuju već godina. A ona nema tu komisiju u kojoj neko postavi pitanje, neko donese konkretan odgovor. Ja mislim da sam baš o tome i haha i puta pričao, zbog čega mi se ne dopada, jer se odluke donose ad hoc i kako kome odgovara. Nije ni prva posljedna, ni posljedna institucija u kojoj se to radilo, ali prosto tako je. I sad ako neko ne može zaštiti svoje interese pred ovim, ja ne znam kako uopšte i zašto pristaješ. Evo ja ne znam zašto bih pristao na nečemu u čemu će ja stalno da budem u manjini. Koliko god to logično bilo, samo zašto je neko rešio da bude većina. Nije mi jasno koji su kriterijumi, ne znam ko to radi, a da je transparentnost nešto što bi bilo divno da čujemo od Jadranske lige, zamisli da su se oni oglasili, da su se oni oglasili i rekli, gospod, dobili smo zahtev od Crvene zvezde u ovom konkretnom slučaju, jer su taj sa urednom medicinskom dokumentacijom povređeni, bolesni, šta god. Nego je sve ostane pod nekim velom misterije i... Ja znam šta ljudi žele da čuju, Čovićeva liga i on odlučuje o svemu. Ja to ne mogu da zamislim. Ja prosto koliko god želeo da zamislim tako nešto, nije mi jasno da to možda funkcioniše, da će da naglasa sve živo. Jer valjda ima tu neki... E se Mornar pitao? Je li moguće da Mornar kaže me nama ne odgovara, a budućnost kaže baš nas briga, mi smo protiv vas. Da li me razumeš? Ne znam ko odlučuje o tome da bi uopšte mogu da stvorim sliku kako se tamo ide. Ali ja misliš tebi... da je bolje na lokalu ovde kod nas? Ne, da li misliš da je, mislim, da je sistem bolje? Jel, ti kada pogledaš jedno, ajde kažemo Partizan i Zvezda, ali svi imaju problemi s Euroligom, Zvezda posebno ove sezone, ali mislim da je Euroliga, odnos prema Euroligi je ipak takav, vi nam ipak dajete nešto veliko, pa ipak moramo da ćutimo. U ABA ligi ja ne svetam zašto se preko nekih stvari prelazi. Upravo to. Dakle, u Euroligi, jebi ga, moćni ste, pa mi nekada mislimo da niste u pravu, šta da radimo? Upravo to. Budite nam ovo i to je to. Upravo to. Ja želim, ja sam klub koji želi da igra Euroligu. A ovi me uništavaju. I ja hoću da uložim 25 miliona da igram Euroligu. Euroliga pristaje, možeš da igraš četvrtu regionalnu ligu ako imaš budžet, igrače i sve to. Zašto onda neko, evo ja sad pitam da bih razumeo, ne pitam da mi neko konkretno da odgovor, zašto neko radi protiv sebe? Zašto si deo nečega što ne funkcioniš? Je li moguće da nemaš 300 mišljenika kad se napusti Jadranska liga? Ja stvarno mislim da bi Jadranska liga sa odlaskom tri kluba, kažu neće više, neće otrpimo zulom, hoćemo da izađemo. Jel bi ona bila ista? Jel stvarno možda nađeš tri tima koje će da popune kvalitet? Jel stvarno onda sve jedno ko igra? Ako je sve jedno, daje onda to da se razbuca. Već se postavlja odavno pitanje postojanja Jadranske lige. Kao lige koja ne daje garantovanog predstavnika. I to ne postavlja se samo u Srbiji, postavlja se u celom regionu. Sveći se da je Hrvatska htjela da igra Žabeđansku Slovačku ligu. Tako je. I sad kao neko ih spreči da oni izađu. Zašto? Da bi donosili sve odluke kontra njih. Znači sad ja hoću da ostanem da bi trpeo.
Ili postoji nešto što ne znamo. Da. Ili, a onda ne može, ako ne znamo, onda ne može pričamo na ovom nivou ko, šta, kako. Meni je mnogo toga nejasno. Nejasno nam je svima, ali pa, ja razmišljam nekada, znaš, toliko smo izričito i ti i ja za tu varijantu da se da KLS Liga, odnosno da domaća Liga eventualno sa Crnom Gorom napravi nešto i da se porobude neki centri. Ja verujem da to ipak nije toliko lako i da nije toliko izvodljivo. I onda kad razmišljam, da li bi, recimo, evo sada je bila puna dvorana Partizan CDVita Olimpija, koliko, 15-17 hiljada ljudi, kako god, ali opet Partizan i Zvezda su prvi na tabeli ABA Lige i igraju u Euroligu. Treći i četvrti tim su u budućnosti CDVita Olimpija, ili CDVita Olimpija budućnost, timovi koji igraju u Eurocup. I barem je tu kakva takva konkurencija. CDVita Olimpija je pobedila Partizan tamo i ovde je namočila igru sa nejedan posljed. Dobro. Da li bi to moglo da se izvede sa Spartakom, Borcem, eto, to su to sa Slogom, jel mogu da okrenem, zdravljen, jel mogu da okrenem na kontrastranu? Ajde. 2024. dolazi vrlo brzo, zatvorena je Euroliga sa dva učesnika iz Srbije. Šta igra? Koja liga se igra? I koja liga uopšte mora se igra? I zašto mora se igra liga? Misliš na ABU? Mislim na bilo koju ispod. Euroligu ne zanima. Oni su kupili timove i timovi su tu. I kažu, vi ste braćo sad tu, ispada jedan na kraju sezone. Da, i onda razmišljaš zašto Partizan Zvezda da igraju bilo šta drugo, je li tako? Pa zašto bilo? I onda imaju treninge, imaju po četiri treninge. Oni igraju 34 utakmice godišnje, pa šta će im više? Pa to je vre da pustiš igrača na dva dana da dvodnevni odmor. Da, ali postoji neka tradicija, evo, u smislu KLS-a, znaš, ima to jedni imaju toliko titula, drugi toliko titula, znaš, valjda možda okay, više nešto. Ej, u tom kontekstu KLS ubaciš kako god želiš. Ako nema, KLS je tvoj i ti možda napraviš kako god hoćeš sistem. Ne zavisiš ni od koga druga. Da, razumem što pričaš. O čemu se radi? Dakle, mi stalno brkamo jedno drugo, a deluje mi, pazi šta mi deluje. A, koliko smo videli, sam si rekao Hrvatska, koliko je nezadovoljna ABA ligom, je li tako? Hteli su da istupe. Pojedinci i neki klubovi da, tako, da se ovdje... Onda pročitamo da je Partizan nezadovoljna ABA ligom. Onda pročitamo da je Zvezda nezadovoljna ABA ligom. Čekaj, ko još ostaje? Ko vodi tu ligu? MZTK, oni su glavni, oni rekli nešto i onda niko ne može da... Da li me razumeš? Deluje kao da niko nije zadovoljan, a svi su i dalje tu i sve se kao nešto dešava i kad je... Kad, ne znam, kao da se učute kad treba nešto da se kaže. Da. Da, mnogo pitanja postavljamo i nemamo na sve odgovor. Nemam odgovor, zašto nikad nisam mogao da doprem, nikad nije stigla informacija nekad da mi znamo kako, šta, kako. Eto, nama je bio predsednik Partizana ovde u gostima, pitali smo ga da li postoji dokument da je, postoji zvanično mesto za Euroligu. To je saopšteno od strane direktora ABA Lige. On kaže da taj dokument nije dobio. Ja želim da mu verujem, ne verujem da bi izmislio. Ako nije, onda znači da nije tako. To znači da se ulazi na neki drugi način. To znači da će svi na kraju popuniti mesta na neki opet drugi način. Da neće biti bitno. Kao što Olimpijakos niko nije pitao koju ligu i da li igra koju ligu kad je izašao u drugu ligu, ako se sećaš. Šta mi je Euroligu zanimalo, šta on igra? Da. Evo, Srđan Nešić kaže nešto sa čim mogu da se složim. Možete li zamisliti kakav bi cirkus od lige bio da se igra samo naša liga, što bi tek onda radio neko, ako ABA kreće ovako, a onda ovako, dakle onda bi tek na lokalu ovde, čak mislim da Partizan i Zvezda nemaju toliki domet da sada nešto odlučuju, a trebalo bi da odlučuju, ali da Partizan i Zvezda odlučuju, pa mislim da bi tek onda bio kaos, da bi podluživali jedni protiv drugih ili jedni na račun drugih. Ali mi imamo problem što naš savez nije dovoljno jak. A to bi trebalo bude, bar je građeno, da bude jedna od najjačih institucija u ovoj zemlji. Ako je bio jak u SFRJ... A šta je potrebno da bude jak? Evo, bio si u Savezu, vidio si iznutra kako to izgleda. Šta je tebi smetalo, kažeš, čekajte, je li to taj neki board, odnosno trust mozgova, neki koji kad se pitaju, pa ti kažeš, evo, vrate, tako mora da bude njih 10 koji svi respektuju? Mislim da moraju da budu, a nisu. Dakle, nema struke. A da li je to zbog toga što oni između sebe imaju neke probleme? To je uvek najlakše da kažeš, oni ne razgovaraju i sad mi tako. Ali ne, ima toga, ima. Ima sigurno. Da. Ima sigurno se dva trenera ne vole. Ali ti imaš, moraš da ima, radiš u cilju nečega. Ja sumnjam da se u svim tim institucijama na svetu baš svi vole. Ili da ne zastupaju drugačije stavove. Ali tih stavova može da ima 10. A ovih 8 okupljenih, recimo 8, moraju da imaju 7 tačaka zajedničkih. Ovih 3, da li će se nađu, lako će to da se kompenzuje. A mislim da toga nema. Nema struke u Savezu, jer u suštini, evo ja, ne mislim da ti ljudi ne rade svoj deo posla. Ali ako pogledaš, to su operativci.
Imamo predsednika Saveza, bivši igrač. Generalni sekretar koji treba bude operativac Saveza, bivši igrač. Onda ne znam koji u segmentu trener. Ne može sad trenerska organizacija da bude odvojena baš toliko da je ona zasebna. Zato što je stalno se pričalo o tom, kako se zvalo, stručnom savetu. To su učinili treneri. To mora bude deo Saveza. Koga ćeš? Svi pričaju, pa je, ovaj živi daleko, ovaj već star, ovaj... Pa čekaj bre, nema nekih novih glava koje nešto mogu da rade. Ako nema, onda smo u ozbiljnom problemu. Ali ja mislim da od ljudi koji su u zemlji možda napraviš pet nekih, da nađeš pet trenera koji će imati neku viziju, neku ideju. Ne znam, sve ovo pričam na pamet, sve ovo pričam iz, ne znam ni kako bi izgledalo, ali... Neko ovde pominje i kaže, evo stop, kaže, potrebne su pare i ništa više. Da sad imam para, ali misliš da bi to značajno uticalo na nešto? Gdje da ima para? Da se sad u Savezu da od budžeta... Savez, samo da ne, samo da ne brkamo. Savez ne finansira klubo. Ne, okej, ali da sada za košarku budžet bude takav da se kaže, evo, sada pare, šta god. Jesi ti pričao, ranije bilo problema, pa neka lopta treba se pošle do gde? Ne, to je samo stvar volje u Sjenici. To je samo stvar volje. Zenici nije. To je samo stvar, zato nismo slavi. To je ovaj samo stvar volje, nema veze s mozgom. Pošalješ paket nečega, neke pomoći nekim tamo najugroženijim. Savez mora da funkcioniše, ali mora da ima određena sredstva. Klubovi takođe moraju da funkcionišu, ali ne zahvaljujući Savezu. Dakle, nijedan Savez na svetu ne može da finansira klubove, niti to treba. Obično ide se u suprotnom pravcu. Ali, jel stvarno neko misli da je taj dogovor, pa evo, jel taj dogovor, onda bi taj dogovor funkcionisao u ABA ligi. Onda niko ne bi imao ništa protiv ako je to samo izmestiš. Nije kod nas, pa je ovo bolje. Ne vidim da je bolje, zaista ne vidim da je bolje. Nije da ni ne sme da se pomene, nego zaista tog čoveka razmišljamo da dovedemo kao gost, pa onda da znate da zato izbegavamo da o bilo kome pričamo, tako da možda se zvati negativno, ali posle treba ovde da pitamo sve i svašta, tako da apsolutno nije nikakva... Da, ajde, stanemo ovde. Aleksandar pita za mišljenje o kolegi sa Arena televizije. Evo da vidite da neću zato da izgovaram. Te je posle pitao za Aleksandra Petrovića, da li imaš nešto da prokomentarišeš. Ne znam da li neko nešto zna ili imaš, ili hoćeš da komentariš, a? Šta je Aleksandar Petrović? Šarkaš. A šta se njegi? Ne znam, pitao te da prokomentariš. Pa šta? Bilo šta, kao što prokomentarišeš. Što se tiče kolegi sa Arena, ja ću vam reći iskreno, ja ne gledam ništa što se tiče košarke. Rekao sam, ja recimo kada je Kuzma gostovao sa Mićem u Ivanu Ivanoviću, ja to nisam gledao. Dakle, Kuzma je rekao šta je bilo, zato što jednostavno Kuzmu sada gledam, zaista mi je blizak i onda mi je nekako, ako nešto kaže, pa mi bude žao što je to rekao, ako nešto, možda posle ukradem nešto pa ga pitam ovde, ovako, ne gledam ništa i onda znam da ovo što pričam u podcastu je skroz moje. I gledam potpuno drugačije emisije, drugačijeg tipa i evo reći jednu stvar, malo i reklama. Agape je nešto što sam ja gledao, što slušam pred spavanje, umirujući glas Aleksandra Gajšeka i njegovih gostiju, uglavnom su to umirujući glasovi, ali teme su uvijek sjajne. Imate šta da čujete, šta da naučite i jako mi je drago da je jedna televizija odlučila da Agape sada bude na njihovom kanalu, što mislim da je fenomenalan potez. Čak sam se čudio kako je moguće da nešto što je toliko značajno za kulturu, za novinarstvo u Srbiji jednostavno se skloni i da nema, i onda je bila neka YouTube priča koju sam ja, vidim da nije bila baš dobro propraćena, ali moram priznati da mi je jako drago, bez profesora Jerotića to nije ovaj isto, ali svaka čast Aleksandru Gajšeku koji i dalje to radi i treba da radi, i zato zapratite i vi ili već kako to ide gledite. U svakom slučaju, to je recimo sadržaj koji ja jedino gledam uz filmove i serije sa porodicom, zašto realno ima malo vremena. Imaš da kažeš nešto Aleksandru Petroviću, da odgovorimo za ovo i posle da pomenemo Sašu Stvanić. Da, te sad Aleksandar Petrović. Ne znam, otko znam. Aca Tric. Ne bre, Vladimir Petrović. Pižo. Što igra za Partizan? Ne bre, Prcali su ovi što su ga zvali, što igra u Grčkoj, koji ti... Pa Pižo. Vladimir Petrović, ovi, pa ga iz Ebanci zvali Pižo, da. Što igra za Partizan. Da. Dakle, Vlada Petrović mi je ostao u sećanju na posebno na utakmici BFC protiv Partizana u Čačku. Ulazi čovek, mi stvarno igramo dobro i vodimo nekih 4-5 razlike i u nekoj protoku lopte ostaje sekunda do kraja napada i Vlada uzima šut sa nekih 7,5-8 metara. I svi vidimo da lopta ne jaka, nego prejaka. Takav koš nikad nisam vidio u životu. Ej, sa 8 metara direktno, sa 0 stepeni,
Lopta pada ovako na sedlo, gledaj. Pičasti. I upadne u koš. Kakav maler. Tako da nas je tu ovaj, vratio unazad, izgubili smo za šut, 1-3 poena je bilo za Partizan. Ovaj, na kraju te utakmice. Neverovatno koliko je dugo trajao, neverovatno fizičke predispozicije, neverovatan skok. Neverovatno zakucavanje, njegov pasni po zakucavanju. Nije, da je umeo da se iz odraza, da se iz korek odrazi sa da. Kuću bilo. Nije bio da se zaljubiš u njegove sve pokrete, ali je igrao jako jednostavno i radio ono što zna. A sa tim skokom i sa takvim telom, eto, trajao je, boga mi, 20 i nešto godina, ako bi ja mogao saberem koliko on je. Da, mislim i više, pa da je da. Nedavno. Pa ovaj, da. Svaka mu čast. Vidiš, ne, da baš ideja da mi to, kada, ako dobijemo priliku da pričamo, da bude u drugačijem tonu nego sve drugo, tako da nadam se da će biti on znas i tada, ali rekao sam ti kod nas ideja da sve bude ovaj, u pozitivnom smeru, ako je to moguće. Kaži za Aleksandra Petrovića, zaboravio sam skroz. Ovaj, ništa, to je to. Što se tiče ovih, da, Saša Stefanović je prekinuo karijeru. Jeste, i mi imamo kačket sa potpisom. Zato sam i stavio, dobio sam ga uz dres. Gde je dres? Negde tu. Da, to se dešava sa koleđ igračima kada, ovaj, kada se ne snađu ili kada procene da nije to ili kada bilo šta. Otuda i sve ono kad pričam da je da svakome ne može se desi da promeni shvatanje o životu i košarci i gde su nestajali poneki talenti i kako su se gasili sa 18-20 godina, jednostavno naiđe nešto što mu ne prija ili vidi sebe u nečem drugom. Mislim da ono davno radi već neke dobre stvari za svoj koleđ i nešto savjetuje, da li igrače, da li košarkaše, ima stalno neka predavanja. Došao u Evropu, iskusio malo Kolosos, malo Megu, procenio nije to i da. Dobra stvar u svemu tome, zašto je dobro ići na koleđ, zato što lakše možda prekineš da. I kažeš sad ću ja nešto drugo i možda... Pitanje da li bi ovako mogo... Gde bi ovako bi neko cepli, da. Kao gde god. I onda, ovaj, i onda je tu lepa stvar, zato što Saša može da postane nešto što možda ne mogao postane u košarci, a možda ostvari neke svoje snove ovako i onda je to dobro, dobitna kombinacija za sve nas. Ali mi je žao. Žao mi je zato što... Ovaj, znaš sa kog aspekta mi je žao? To su ti sad oni momenti, na primjer, zamisli da si birao između njega i još dvojice ko će da ide na U20 selekciju. I ti proceniš da je on. I stvarno imao je sve kvalitete jednog ozbiljno dobrog šutera i sve to. I izabereš njega. I on ti saopšti za 4 godine da je to. A ono dete tamo umire negde, ovaj, mogo je da bude. Tako da je to jako teško proceniti šta donosi i kako se ovaj, ljudi odnose prema tim nekim teškoćama. Ne mogu da mu zamerim, nije ni prvi ni poslednji. Malo je atipično zato što ga mi malo bolje poznajemo, ali veliki broj školaraca kad završi koleđ ni ne pomišlja o NBA karijeri. Ja sam se u to uverio u Koloradu kada smo bili 2017. Baš je Saša bio tamo i kada sam pitao trenera Kolorada koliko očekuje da ide u NBA, kaže nijedan. Je li to ok? Pa kaže sasvim je ok. Pa dobro, ako je njemu ok, meni takođe. Ali ovo, eto, to je jedna cela... Ne mogu kažem 12-orka, zato što ne izlaze svi u istom trenutku, ali bar 3-4 igrača koji su izlazili te godine sa koleđa i išlo direktno na posao ili na neki drugi, u nekom drugom smeru, ali ne košarke. Ja da kažem da je Saša Stefanović bio divan u našem podcastu koji smo radili, da vas jeste. Pozovem da to pogledate. To je podcast broj 24, gde smo prvo pričali mi o košarci, a posle smo razgovarali sa njim. Nažalost, nismo nikada istitlovali to, ali na engleskom je, tako da eto, možete da oslušate podcast broj 24, zato što Saša je pričao i o vezi sa Partizanom i o njegovom ocu i o mnogim zanimljivim temama, tako da eto, vi koji volite podcaste, uključili ste se kasnije, podcast broj 24. I evo, Nenad KG ovde kaže da bi trebalo svi da odgledaju taj podcast. Hvala, Nenade. A inače, Petrović je još uvek aktivni igrač u Grčkoj trećoj ligi, kaže Ivan Pejić, u 46. godini. Svaka čast. Luka, idemo mi do treće lige da skočimo. Luka, potrebno je sve da ide na reset, domaća liga da bude pod savezom, da se definiše pravilnik i za sve da važi isto. Neverovatno je doba večita, pomeri utakmice kako hoće i time degradiraju ligu. Nikola, ja zaista želim da sve bude pod konac, ali sam siguran da ovde sa našim društvom i sa toliko ovaj, podbadanja međusobnih takvih odnosa, mislim da je jako teško.
Kule kaže, Luka, 100% sam ubeđen da bi Liga Srbije u prve 2-3 godine da ne bi mogla imati ozbiljnog konkurenta za Partizan i Zvezdu, ali sam siguran da bi za 4 godine bilo igrača za dobar klub. Ja to mislim. Ja se slažem i mislim da bi trebalo istrpeti taj period, zato što sve jedno Partizan i Zvezda će biti dominantni, ali da će biti svega i svačega, to je sigurno, i zato su možda potrebni ovo, ko što kaže Nikola, neki pravilnici, možda neki novi zakoni da se jedni i drugi ograniče što se tiče svega što hoće da radi. Svega. Ne znam, zaista. Mislim, to su izazovi koje menja se, očigledno se košarka menja, očigledno se sva ta shvatanja menjaju. Mi ne možemo da iskočimo iz tog nekog miljeja u kojem se nalazimo već dugi niz godina. Nije to kratko. I ajde da budemo realni. Od kad su izašli Crnogorci, pa i od tada postoji to neko stanje da ko je prvi, taj je prvi i to je to. Ne mogu da kažem ni da je bilo bolje ni lošije, jednostavno malo je ravnoteža bila kad je bila tu Budućnost, kad je bio Mornar, kad je bio Lovćen. Lovćen, kako god hoćeš, pa ne možeš ti doći tamo i da pobediš. Prvo, niko neće ti dozvoliti da pobediš, tako da nisi mogao ni da se dogovoriš. A imaju čime da ti se suprotstave. Pa, da. Tako, i uvek je neki minus, obično dobiješ utakmicu tamo u decembru. Ali izvoljivo Kuzma na duže staze to da zaista recimo sada Partizan i Zvezda odu dole u Kraljevo. Šta je potrebno da sad u Kraljevo ih sačekaju tri vrhunska igrača? Potrebno je vreme. Ali u vreme onog što si ti pričao, pa je ovde pričao i Paspalj, B Liga, kaže, to su neka tri lokalca koji su ono ljudi u 30 kusur pa godina, jest. I on samo tu hoće da igra, priča smo mi naravno o Mikanu i ostalima, ali je to moguće danas? Teško, da. Vidi ovako. Žuće i kompanija. Ja bih volao da dovedemo nekog iz, makar iz ovog regiona, centar, da nam ispriča broj potpisa dece do 14-15 godina iz, na primjer, tog regiona centar u Beogradu. Po pravilniku je dozvoljeno ne znam koliko, a dođe 10 puta više. I gde dođu sva ta deca? Za polovinu više ne čuješ. Kad se on se vraća unesrećen što se vratio. A naprotiv, sredina njegova je najbolja za njegov razvitak. Tako da te migracije tih momaka nisu mogle da idu ka Beogradu. Kako da idu? Pa on je bio zadovoljan tu, to je njegov klub, igrala se dobra košarka. Ne znam. Mnogo bi truda trebalo, ali ne mislim da bi baš tako loše bilo. Jer ako uzmeš da imaš FNP, da imaš Megu i da imaš Borac koji su iskočili u nekom možda ne samo organizacionalnom smislu, evo, pojavljao se taj Spartak koji je napunio 3000 ljudi. U nekom derbiju koji njima znači, je li tako? I to nije neka mala stvar. Prvak, bore se za prvaka KLS. Bore se za ligu, u ligi u kojoj igre. Mislim da to je dobra poruka. Da je u tu Suboticu, naravno, nije srazmerno pričati, ali kako bi inače postojali bolji igrači da nikad ne igraju protiv velikih? Pa, ajde vratimo i film. Ajmo 90. Raspada nam se država polako. Ko je prvi? 91. Partizan, je li tako? Ne, 91. je još Jugoplastika. Pa Partizan. Pa Partizan. Pa Zvezda. Pa Partizan. Pa Zvezda. Pa Partizan. Partizan. Pa Zvezda. Pa dobro, Budućnost isto. Pa upravo, a tu su bili još Ruma, FNP, znači nije bilo 52 konkurenta, bilo je određeni broj. I ne verujem da su baš utakmice izgledale drugačije nego ovo što mi najavljamo, kako bi sad to bila razlika ili bio Partizan. Pa evo, Partizan je igrao protiv Smelt Olimpije. Stvarno misliš da za 3 godine ne može nastane Smelt Olimpija? CDVita Olimpija. Ne može da nastane CDVita Olimpija negde u nekom Spartaku, u Subotici negde? Ja mislim da može. Ja mislim da može. I u krajnjem slučaju, evo, postavljam pitanje. Ako se sve lige zatvore, to jest ako se zatvori Euroliga, ko će igrati koju ligu i zašto? To će biti ozbiljno legitimno pitanje. To su troškovi. Pitanje šta dobiješ. Tako je. Dobro, na lokalu, recimo Čačak i sada Subotica, eto, živnuli su. Ja znam da je kada bi Čačak, kada bi Borac igrao neko evropsko takmičenje, da bi dvorana sigurno uvijek bila puna. Bez obzira dolazi češki tim ili španski tim. Pa naravno. Ali pre ili kasnije, pa eto, ajde sada vratimo ovako, da povrađeš tabelu i kažeš, znači tu su Zvezda, Partizan, kao oni su neprikosnoveni, igraju Euroligu, a treći klub Srbije se bori za Evrokup. Što da se bore Olimpija i Budućnost? Što da se ne bori neki... tu treba napraviti iskorak i pričati o nekoj saradnji dalje. Meni je strašno krivo što je pod političkim tenzijama te 2000 koje je sedme, kad je nezavisnost proglašena od strane, što su se odvojile košarkaške lige. Zato što znam šta će se desiti u Crnoj Gori. Ipak sam ja 3 godine igrao tamo i ne mogu svi da stanu u Budućnost.
Zamisli koliko klinaca iz Crne Gore odlazi van zemlje, jer prosto nema gde. Mornar ne može da čeka da se taj klinac od 18 godina stvara, je li tako? Hoće da malo igra konkurentniju košaku, dovodi strance. Lovćen, verovatno zbog financija, ima problem. Ali kad se skrati tržište, skrate se i financije. I ta liga je bila spas i za jedne i za druge. Ta SCG liga, SRJ liga. Ako mene pitaš. Dobro. Ajde, možete vi malo da nam pišete koga bi volili da vidite kao gosta, ali nemojte nekoga ko je već bio po ovim drugim podcastima i već gde god, nego neko ko bi onako bio vama interesantan, pa možete da date neke vaše predloge. Vidim da Srbija i Crna Gora i dalje igraju 0-0. Pišete nam da je utakmica katastrofa. Sačekat ćemo da se utakmica završi, pa će onda vjerojatno da bude više ljudi u live-u, ali svejedno, Kuzma, mislim da je vreme... Ako da do sad nisu odustali. Da, ne, ova ekipa što je ovde, ova ekipa je definitivno odabrana i dobra. Znate i dalje za to pravilo da dođemo do 500 lajka, pa ćemo imati free bet, ali možda bolje da učinimo ljudima. Imam već free bet. Već imaš free bet. Da. Koji? Neko šarkaški? Ne, pričali smo o koleđima i Americi i tako. Tu je Mario Vlahović koji kaže KLS preaba sigurno, evo Litvanci igraju svoju ligu i nemaju problem, Žalgiris dominantan, pa mu se desi kik, sigurno bi se tokom godine neko izdigao, još njihova liga ima koliko, 8 ide dalje. I šta sa Elijat Kabeliz, gde nam je Čanak? Da. Šta oni kao, oni su neka ekipčina koja ne može nastane nikad nigde, pa što da nisu? Da, pritom su izbacili Žalgiris prošle godine u polufinalu. Pa tome ti pričam. Da. Dakle, nije baš sve to tako. Ali ajde vidimo koje bi, kako bi to izgledalo. I da neko ne misli, nisam zagovornik, ja kad pričam i volim da pričam, meni je strašno žao što nije ostala liga u sastavu Crnogoraca, Makedonaca koji bi spasli taj rabotnički MZT i ne znam ko se još tu pojavio i Srbije, mislim da bi to bila jedna prilično dobra liga. A ABA liga je mogla da bude koncipirana i tako da je bilo malo sluha. Zamisli ABA ligu u te tri države i ABA ligu u zapadu u ove druge i play-off prvaka ili drugaka, kako god hoćeš da ukrstiš na kraju sezone. Mogla je svašta se napravi, samo niko tome nije razmišljao. Možda i jeste razmišljao. Dobro, imate predloge za goste. Da, vrlo interesantno, neki likovi koji nam nisu pali ni na pamet, ali ćemo pričat ćemo ja i Kuzme i ja o tome. Šarenac 2.0. Vidjet ćemo, doći je Šareni sigurno. Volim 2.0. Vidim da je Vuč bio u centru pažnje, sinoć protiv Lakersa, bilo bi lepo da nam dođe ponovno, ne zbog toga, da ne pričamo o tome, već da malo dobijete vi priliku. Da ga sada, pitamo šta je on tačno rekao da. Dok ga kamera snima. Ali doći će on u Beograd, pa će vjerojatno biti gosti ovog leta, tako da prošle godine kada smo radili, Vuč kada je bio, imali smo mnogo manje domet, mnogo manje pratilaca, mnogo manje svega, mislim da je to bio drugi ili treći live i pritom je nešto bilo u sredana, znate kakvi su nam planovi za dalje, tako da biće to interesantno. Kuzma, hoćemo da pređemo na ABA ligu. Hoću free bet. Ajde, free bet, evo, nema veze što nismo stigli do 500 lajka, ali evo imamo free bet za vas koji ste tu. Koji košarkaš u pokušaju nije ostvario svoju karijeru, ali je pokušao, je išao na Rydell High School? Koji košarkaš koji nije uspeo je išao na Rydell High School? Rydell, to je koja je savezna država, ne znamo. Ne znam. Neki... Ko je išao na Rydell High School? A nije uspio u košarci. A nije uspio u košarci. E, za ovo ne može internet i ne može Wikipedia i ostalo. Ne može, zato je ovo free bet. Nebojša Ilić, mislim da je to više odgovor na... Ne, mora se uključi mozak. Ne možeš sad tu kao Nebojša Ilić, Miša Perić. Ne, mislim da je to više odgovor na ono koje hoćete kao gost. A, kao gost. Da. Dobro. Saša Stefanović. Ni. Lukas Pasovski. Nije, nisam išao u high school. Nema lupanja. Odmah minus. Čubrilo. Dobro, ljudi pokušavaju, kako sad ljutiš. A šta Čubrilo bio košarkaš u pokušaju? Šarenac. Ne, Čubrilo bio košarkaš u pokušaju. Vujanić. Čubrilo. Luka, američki, nije srpski. Američki košarkaš. Rydell High School. Vrlo bitno. Pa kako ljudi da znaju... Aha. A postao je veliki u nečem drugom. Tako? Ne znam na što misliš. Šta radi ovaj Vlajko Kuzmanović nama? Tom Simons. Jovanović. Ima vremena. Lukić. Do jedan sat ima vremena. Zanimajte se malo. Sam veliki fan Sparsa. Molim te da pozovete, ako je moguće, Petra Božića, koji je prvi trener Austin Sparsa, da nam ispričao iskustvo omiljene franšize. Ko? Interesantno. Pera Božić. Može.
Dobro, dobra ideja. Vidim da kažem ime Travolta. Je li Travolta? John Travolta je tačan odgovor i... Ko je majstor? Nikola Beljkaš, naravno. Freebetčina. Nikola, ti inače voliš da postavljaš freebetove i da nam šalješ, barem tako bilo ranije, imao si dobre, dobre pitanja, tako da eto sa zadovoljstvom ide ovaj prvi freebet tebi. Znaš, lukikuzma@gmail.com je adresa na koju šalješ MaxBet ID. Dakle, Zadar Igo Keu smo već prokomentarisali, ajde da prokomentarišemo Igo Keu. Ne, borac i MZT, 105-84, Kuzma. Vrlo bitna pobeda borca i onda su setili neke utakmice od pre 30 nešto godina gde su isto slavili u istom meču sa nekim fenomenalnim slikama iz tog vremena i svaka čast što se neko to posetio i napravio analogiju. Bitna pobeda zato što sad beže MZT u dve pobede i sigurno je lakše. Sada, da, sigurno je sada. Nažalost, nešto ne funkcioniše. Nisam toliko upoznat sa situacijom u Čačku, ali žao mi je što nemaju bolje rezultate. Mislim da je to grad koji zaista u pravom smislu reči živi za košarku. Sve te neke momke koji su sada u sastavu smo znao kroz reprezentaciju i zaista jesu divni momci i prilično dobri košarkaši. Nešto nije funkcionisalo. Neke utakmice su zaista gubili onako nesrećno, ali zaista bih voleo da ih u narednom periodu vidimo u nekoj boljoj priči, na nekom bolje mesto na tabeli. Mislim da taj grad to zaslužuje. Vidjet ćemo. Šteta što se ponovo bore za opstanak. Prošle godine bila ta ujdurma sa ulaskom Zlatibora, pa su na kraju Zlatibor ili tako i Borac igrali taj neki meč. Niko nije tu kriv zato što mora se igrati taj meč, nego ta nedefinisana pravila. Sećam se one pobede Zlatibora u spektakularnoj završnici kada se ljudi raduju, ne znaju čemu se raduju, ispostavilo se, tako da sve to naopako i ne valja i onda neko onda su svi dalje učesnici istog toga. Pa onda nešto ima iza što ne znamo, nije ni važno. A dobro, mislim da su ti manji klubovi u ABA ligi u toj situaciji da možeš da trpiš da bi igrao kao što su Partizan i Zvezda za Evroligu. Moguće, ali imaju valjda neku težinu. Izlazim i znaš kako će ovaj da kaže. Znam, ali imaš neku težinu da taj Čačak je, ako ništa drugo, vezan je za Partizan. Plašim se da tako ne. Ne, ali ako ništa drugo, vezan je za Partizan. Ostoje Milović iz Čačka, Željko Bradović iz Čačka. Ne kažem da ima neka treća posebna veza i ne kažem da bilo šta postoji, ali ako ništa drugo to, pa neku stvar da učiniš da bi u tom smislu išlo lakše. Javramović iz Čačka. Boldin je dao 12 poena, Hale 22 poena. Ja bih volio iskreno da igrači koji su odigrali dobro, Sava je odigrao dobro, Tomašević, Đorđe Gagić, isto dvocifren, Radonjić odličan, ali ja bih volio da ipak domaći igrači još više dođu do izražaja. Zato što recimo Hel šutirao trojke 0 od 5, a Bodin 0 od 3. Nemam ništa protiv stranih igrača, ali uvijek mi je draže kada odigraju bolje domaći. I pozdrav za Strahinju Mićevića koji je dao 18 pojena, imao 8 skokova u ovom porazu u svoje ekipe. Kuzma, sledeći meč koji ćemo komentarisati je taj crnogorski duel između Studentskog centra i Budućnosti. Očekivana pobjeda Budućnosti 69-86, tamo ja mislim da je zaista teško da neko ugrozi Budućnost na prvom mestu. Monar sada slabiji nego prethodnih godina, a Studentski centar tek, da kažemo, novo oformljen, čak možda pa sa drugačijim. Pa i oni dožive dosta promjena, i oni dožive dosta promjena. Odnosno prošlo sezono je to... Tako je. E to su sada, znaš, taj Studentski centar je bio prikazan kao neko gde će tu da se sad pravi neka dobra priča. Što je napravio 3-4 godine? Kažem, ne možemo da znamo šta se dešava iznutra, ne možemo znamo financije, ne možemo znamo ništa. Ali šteta što tako neka dobra priča, a mislim da može da funkcioniše, ne zaživi. Eto, to je to. Zato se radujem tome što se Spartak podigao i što je ta utakmica privukla toliko ljudi. Ljudi su želeli košarke. Neverovatno je šta su oni gledali 90-ih, 80-ih i 90-ih godina. Koliko je to bilo dobrih igrača i dobre košarke. Znaš, stvarno su se vjerojatno tamo građani uželili neke dobre košarke, ako opet kažem dobre košarke. Da zatvaramo za čas. Dobre košarke. Statistika Jagodića, Kuriđe, 2 poena, 1 od 2 za 2, 0 od 1 za 3, majstor. 3 skoka, 3 asistencije, sve ukradena za 21 minut, 2 faula, verovatno, ne znam, ali verovatno taman kad treba i kako treba. Dakle, 100% Kuzma, možeš mirno da spavaš, je tako? Nemam uopšte problem. Idemo dalje. Meč za koji sam rekao u najavi, kada smo radili onaj podcast u petak, dakle, Mega Split. Opa, 1-0. Ko? Mi vodim. Za Srbiju, da. Odlično. Čekajmo što javljaju ovde naši u live-u.
Pa šta ima da javljaju? Mogu samo ja, da je... Gol, sad gol, kad sam otvorio, a? Da, pišu gol, ne, važi gol. Pa ne, kažu da je VAR. Ta, Kuzma, moraš ti da se... Aj, a, ma nije upisano. 78, a sad je 80 i... Ne, sad, ne znam, na koji minut? Luka, 82, misliš, piše 78. Pitanje za PFK, Luka, šta misliš koliko može Partizan u Euroligi? Može do titula. To je više san, ali sve je divno kad se uđe u top 8, apsolutno prihvatam sve kao uspeh, šta se desi dalje i to će samo po sebi biti veliki uspeh. Znači, Luka, kapiram da smo se dogovorili, takođe predlog da zovnete Raška Katića da nam iz prve ruke da iskustva KLS, Nikola Topić kao Rising Star, Miljan Pavković, legenda domaće košarke. Sve odlični predlozi. Jeste, sve. Kuz, Mega Split, 90-85, Mega se... O... Svaka im čast, oni igraju kao da se nešto, ne znam šta se desilo, ali se nešto poklopilo, desilo... Može da se desi nešto u play-offu jače od Mega? Može, može, ja mislim da može. Ja mislim da su oni sad toliko ovaj, napaljeni na to u onom pozitivnom smislu i da veruju u sebe. I kada da... ode njih troje četvoro u NBA na treningi, mišli da može i tako? Ako odu tada, onda ne može, ali onda da. Bar znaš zašto ne može. A mislim da u ovom sastavu apsolutno mogu i pitanje je na koga će naletiti. Mislim da nije svejedno ni CDVT ni budućnosti sad. Da li može Mega do nečeg više? Ja mislim da ne. Mislim da je tu zacementirano ta četiri mesta. Šta kaže tabela? Pet igrača je inače bilo dvocifreno u ovoj pobedi. Ja zaista želim Đurišiću da se da bude zdrav i da bude u prvoj rundi drafta NBA lige i onda da Amerika ga uzme pod svoje i da tamo napravi nešto dobro. Što se tiče Splita, Kuzma, Roko Leni Ukić igra i dalje. Znaš, vratio se, da, bio jedno vreme povređen i evo, 7 poena. To baš lepo zvuči, tako odeš, igraš u Španiji, igraš za reprezentaciju, koliko dugo igraš u NBA ligi i vratiš se tamo i da si krenuo, a? To moguće, recimo... Pa lepo je. U Srbiji, malo teže, a? Jako, što misliš, jako Kuzma, teško. Ovom klubu Joker iz Sombora koji pod vođstvom porodice Jokić, ili misliš da oni mogu da naprave nešto više ako je, recimo, se gurne lova, ako se napravi... Napravi neki plan, neka taktika da eto recimo to bude neki centar. Naravno ako negde će klinci da treniraju, treniraće u tom gradu i u tom regionu. Tako je. Vođeni Nikolom Jokićem. Tako je. Jel bi imao neki problem da sad taj KK Joker postane treći najbolji klub u Srbiji? Za ne bi, ali je godine. Teško, ne bi, ali je teško. U kom smislu? Pa teško je naći broj dečaka na tom... Na tom. Ne dečaka, već jednostavno kombinuješ njih, imaš svoju školu košike, dovedeš, ne može, jako dovedeš teško, lepo ne može. Platiš neke igrače. Opet, izmeštaš svog, sad gledaj, opet o tome pričam, izmestio bi svog da bi to napravio. To je problem, to se nije dešavalo. Zato ali kombinacija da bude, ovi i ovi. Jako je teško da u jednom gradu sada praviš, makar to, ne mogu kažem, makar bio Beograd, bilo koji veliki grad ne trpi da možda imaš 12 baš iz tu mora Dara. Bude u regionu, ali region je jedno, a što je manji grad, manje su šanse. U tome je samo, znači, teško je da može u Somboru da bude, iako ima neverovatnih tamo entuzijasta i koji prave škole košarke i Benča je to radio i za džabe i za decu i sve. Znam da sada nije trenutak, ali kada se završi sezona, pričajte sa Mijailom Grušanovićem, prošlo leto ste rekli da ćete otići kod njega i snimati emisiju Kako znati umeti. Da, eto, nismo uspeli, ali ćemo u buduće raditi na tome, obećavam. I evo, dolazimo do meča Partizan CDVT Olimpija, Kuzma 76-73, Partizan, kao što je Željko Obradović rekao i na konferenciji za novinare, video se taj umor, videlo se da jednostavno ovo CDVT je to pokušalo da iskoristi. Highlight sezone. I malo je falilo. Tako je, malo je falilo. Tako je, nekoj završnici su i pobedili u prvoj utakmici. Ali vidiš koliko sad tu znači neki onaj poen nijotkuda ledej što daje iz nekog dvokoraka sa pola. Iz dvokoraka sa pola kao kap. Tako precizno nije pogodio dugo. Šalim se, ali zaista eto, to su tih tri poena. Sve ostalo, muka jedna i nervoza u poslednjoj četvrtini i dobra odbrana. I nešto što mi je onako ostavilo utisak, to je kad stalno pričamo o tom Trifunoviću, šta on može, kako on može, šta se od njega očekuje. Ovo se očekuje, da on bude taj kad da iskoči kad je to nešto, kad nikom ne ide, da odigra odbranu, da pogodi kad treba. I nekako mi se čini da je upravo ova utakmica pokazuje da on mora bude samo da bude strpljiv i da radi upravo te neke stvari. Teško će on izaći tako što mu padne na pamet da izađe u strelca i da on šutne 7 lopti za redom. Nije to igra koja je potrebna u ovom trenutku,
ali ovo što je uradio je donalo dovoljno veliku prednost Partizanu, malo veću sigurnost, dobru odbranu i u ostalom posljednja četvrtina je završena nešto, ja ne znam, Partizan 12-7. Pa da. Ali imaš problem sa tim, ja znam, to se dešava. To ne, ništa dešava strašno. Se, samo je pitanje kako se dešava. Znaš, nisam uspio da gledam celu utakmicu, a naravno što ne posljednju četvrtinu. Mislim, super i kad daš 12 pojena primiš 7, to je odlično. To je genijalno, da. Ali samo, znaš, možda bude proizvod stvarno nečeg dobrog, a možda bude proizvod i nekih loših odluka. I splet okolnosti da, i umor, da. Nakupilo ne, se. Ne, kod Partizana je bio umor i dobro je što su uspeli da odbrane to. Naravno, nestrpljivosti nekad malo više šuteva za tri CDVite, činjenica da ni tamo ni igrao Omić, ovde ni igrao Lesor. Eto, kad pominješ sad Lesora, reci mi koliko zaista Partizan bez Lesora jeste drugačija ekipa? Jeste, je li moguće jeste nadoknaditi odsustvo Lesora? Ne, zašto fali jedan koji je jedan, nema dva, nemaš zamenu, nemaš alternativu. A u tim nekim rotacijama, pa da koristiš ovog na petici i sve to, to na nivou Evrolige teško možda proći. Da, tako. Zavisi ko je. Vidi, pitanje bi bilo kako bi izgledala utakmica da je Omić bio na parketu, a da Lesor nije bio. Dakle, da li bi on stvarno napravio tu neku razliku, vrlo moguće da. Jer i on je poznat po nekim vrlo atipičnim stvarima. On ima nešto nevjerojatno broj skokova. Alen, jel? Alen Omić. Da. Jeste, da. On hvata neke lopte koje vidiš da nisu njegove. Ne pripadaju uopšte njemu. Nekako se čudio i okreće, baš je bar onako atipičan. Ne možda skutiraš kako treba, ne znaš da će. Tako da, znaš, vrlo je bitno da on nije bio na terenu, međutim, celu utakmicu muka i to je nekako potpuno razumljivo zato što sam očekivao sve sem lagane pobede Partizana, gde on to sve funkcioniše, to ne ide tako. Dobro, mislim da recimo ova atmosfera koju su napravili navijači, koja je zaista spektakularna za ABA ligu, da možda više znači CDVite, da Partizan bez Lesora, umoran, teško može da odgovori na tu atmosferu nečim na terenu, dok CDVite Olimpija kaže, uf, ove smo dobili kod nas, pogled kakva atmosfera, ono što smo pričali da hoće igrači da se dokažu, neki čak da se možda i nametnu da ovo je za njih velika tako scena, za ove strance u CDVite Olimpiji. Tako je. Žao mi što je Marko Jeremić imao nešto slabiji šut za 3, 2 od 7, Ferel imao 3 od 11, Adams imao 3 od 6, ali je promašio one dve trojke koje su bile jako bitne, tako da sve u svemu, mislim da će Partizan ovu utakmicu odmah da spakuje negde u neku fasciklu i da je već zaboravljeno. Spakuje sekunda i rekao, idite, odmorite se do tamo, do malo odmorite glavu, jer ovo, vidi. Samo glavu, nema vremena za odmor bilo čega drugo. Zato što je stvarno stresno i ponoviti takvu utakmicu u periodu kada bi to bilo 4-4, jel tako, u 6 dana, nije realno. Prema tome, bilo je bitno preživeti i svaki trener će ti reći da je, kada se pobedi, a loše se igra, da je to dobra stvar, to znači da taj tim crpi snagu od nekud, a da nije zahvaljujući dobroj igri. Ja ću da prođem sada statistiku ovde, taman Kuzma da se tamo malo pozabavi vašim odgovorima, odnosno da vam odgovara na društvenim mrežama ili već gde. Vukčević je igrao samo 5 minuta i dao 4 poena, sva 4 je dao sa penala, ja sam očekivao da će igrati više, ali naravno ne treba sumnjati u bilo kakvu odluku što je igrao tako malo. Zekle Dej je igrao 27 minuta, 13 poena, 1 od 3 iza 2, 1 od 3 iza 3, 8 od 8 sa penala. 7 skokova je imao, od čega 6 u odbrani, i na njim je napravljeno 6 faulova, rekao bih da je on bio najbitniji igrač Partizana. Aleksa je imao 4 poena za 20 minuta i Aleksa je obe trojke promašio, ali bit će to kako treba, imao je jednu asistenciju. Panter 10 poena, Panter je šutirao trojke 1 od 5, ono što sam govorio kad je imao onih 0 od zilion protiv Monara kad se igralo u Baru, samo neko on u ABA ligi namešta ruku i u Euroligi je bitno da je namesti, a ovde nek se onako nek malo oscilira, nije problem. Alen Smajlagić za 13 minuta 12 poena. Smajli je dao dve trojke, jednu promašio, imao je dva skoka i dve asistencije. Papa Petru se ispostavio kao igrač koji je možda bio odlučujući u završnici, 14 poena, i za njega je jako bitno što je bio nepogrešiv sa penala, 4 od 4, 8 skokova pored toga. On je bio igrač sa najvećim minutažom u nedelju. Dante Exum 20 minuta 10 poena, 4 od 6 su njegovi penali, 3 od 4 za 2, jednu trojku je šutno i promašio. Naneli se nije upisao za 15,5 minuta na parketu, ali nemam problem sa tim, zato što kod Partizana uvek neko izleti, ne znate ko će da odigra dobro. Naneli koji je dao 20 poena u Euroligi dva dana pre toga Olimpijakusu, evo sada bez poena protiv CDVite Olimpije, kažem, više nemam problem sa tim, zato što nije da je Naneli pao, već je neko drugi uletao i istakao se i sve ok. Uroš Trifunović, koga je Kuzma pominjao, 15 minuta, 5 poena,
vrlo agresivan u odbrani, odrađivao šta je trebalo. Odradio tako. Posao i doneo tu neku sigurnost, ako tako mogu da kažem. U stvari, više nesigurnost tog čoveka koji je trebalo da da poen. Pa ih zato i nije dao u poslednjoj četvrtini, ali svaki taj mali doprinos puno znači. U krajnjem slučaju, zaustavljeni su svi ti šutevi, promašeni su. Partizan je pobedio, inače, kažem, nije mi iznenađujuće da CDVT igra tako, pa čak i možda iznad nekih svih svojih očekivanja, ali da budemo realni, i oni su opalili koliko, 20 trojki. Koliko hoćeš. Koliko hoćeš, 25, 30 trojki, tako da... 10 do 35 su šutirali. Pa, užas. A dvojki, jel ima više ili manje? 15 do 29. Partizan dobro šutira sa penala, jesu imali 25 do 29, ali mislim da je to sada mnogo ozbiljnije što se tiče procenata u oba takmičenja u odnosu na prvi deo sezone. Danilo Anđušić, 2 poena, on je dao oba slobodna bacanja, 0 od 4 za 3, 0 od 2 za 2. Baš je mnogo promašio. Ali definitivno je to uticaj toga što je nesiguran. Dakle, on jednostavno sad mora da se dokaže ovde, ne može se dokaže. Kako je teško sad kad čutiraš i razmišljaš, samo ova da uđe. Samo ova, ako ova ne uđe, a onda dođe druga, a ti onda više nisi ni siguran ni u šta, ne u svoj šut. Ja i dalje verujem da će Anđušić u nekim mečima koji su bitni dati svoj doprinos do kraja sezone. Jamadar, 2 poena, 1 od 5 za 2, nije šutirao za 3, jedan skok bez asistencije, ali 3 ukradene. Ja mislim da bi Jamadar mogao i u Euroligi da bude taj onako specijalac za odbranu, da uđe da nekoga ono iseva 10 minuta, nekog bitnog protivničkog playmakera, da treba da bude akcenat na tome. Videli smo da može da prinese, da da neke bitne poene, da može da pogodi, uglavnom igra bolje u prvom poluvremenu nego u drugom. I meni je žao kada vidim da ovako dobije šansu negde, iako on je igrao mnogo, igrao 12 minuta, ali ovde kada dobije šansu pa ne iskoristiš, i kod njega se kao i kod Anđušića vidi velika želja da se dokažu u ovakvim mečima, međutim, da mogu bolje, definitivno mogu. Kuzma, meč koji nam je ostao još, naravno, bavit ćemo se kasnije Partizanom i Barcelonom i duelom koji se igra u Euroligi sutra. Meč koji nam je još ostao da prokomentarišemo, to je duel od CDVT i FNP-a, meč na veliki broj poena, 110-99, bože, CDVT Cibone i FNP-a. Kuzma, FNP, onako, ne znaš više šta da očekuješ, izgubljen te meč u produžetku, baš onako delo da su popustili, primiš 110 poena, doduše za 45 minuta, jel misliš da je odbrana kod FNP-a problem, zato što zaista delo da prime veliki broj koševa? Koliko su dali poena? 99. Su primili? 99 su dali, 110 su primili, ali sa produžetkom. Ali nije prvi put. Izgubili od Cibone. Od Cibone, da. Pa jeste problem i nešto se desilo odlaskom Frejzera, to je činjenica, nisu stekli tu sigurnost, šta nedostaje, to zna samo trener. Mislim da su taj prvi deo sezone igrali možda i van svih očekivanja. Stekli neku dobru zalihu, koji su na tabeli? Treći, četvrti ima isti broj pobeda, ali tako kao i... Ko, FNP? Da, ne, peti, izvini. FNP peti, za CDVT i budućnosti, tako je. Negde su bili vrlo konkurentni i pretjeli da budu među prve četiri ekipe, ali u svakom slučaju oni će imati veliki izazov na da protiv koga budu igrali. Da pohvalimo Kapustu koji zaista u mečima protiv uglavnom srpskih timova igra sjajno, 20 poena i 11 asistencija. Kod FNP-a se istakao Mur koji je dao 23 poena. Da, kada ode tako jedan igrač od koga mnogo zavisi u napadu, teško je povezati redove. Tako je. Ako nemaš nekog ko može da ga nastavi, pa moraju svi da skupljaju, da svako da svoj doprinos. Šta znam, ja se nadam da videli smo nešto. Stefanović je ovde pričao o tome, pričao je o tome kako dobro rade, kako se dobro slažu, kako ispadanje u kvalifikacijama za Ligu šampiona na njih nije ostavilo dubog trag, u smislu da su odmah u Jadranskoj ligi krenuli vrlo, vrlo dobro i jedno vreme bili deli čak i prvo mesto na tabeli, ako se ne varam. Tako da, ja bih volao iskreno da vidim ove mlade igrače koji su stigli iz Zvezde, ova trojka, da ih vidim možda češće, ali sada je već deo sezone kada teško može tako nešto da se očekuje. Da vidimo šta radi Srbija, daje drugi gol. Da li, Jan? Daje drugi gol i... To je 90 plus 4. 96. minut, 2-0, dakle overena pobjeda protiv Crne Gore, ponovo Vlahović, tako da... Što se nas tiče, lepo, što se tiče porodice Beljkaš, za koju znamo da nas prati, žao nam je, ali eto, ali ostaje nada. Bet. Da, za utehu. Ostaje nada da će i Srbija i Crna Gora iz ove grupe ići dalje, imaš mnogo da se igra, ali ja mislim da to nije toliko nerealno.
da Srbija bude prva, da Crna Gora bude druga. I odmah je kraj. Eto, pao je gol i kraj. Opet Vlahović. Opet Vlahović. I sad očekujemo da naravno raste broj... Ali ne srazmerno, ne ono da, kao 1-2, nego desetine hiljada. Sa 700 na 7000, da. Ili imaš nešto da dodaš, Kuzma, za ovaj odložen meč Crvene zvezde? Ne, nešto ja, da se ne, priča, ja bi, ne, ja bi prvo volao da su svi igrači... Zato što igrači... ovdje stoje mi na kraju, već smo pričali, ne znam, da, da, ga, evo, da, da ga ignoriš. Ja samo šta bih želao, da su igrači Zvezde zdravi za utakmicu protiv Valencije, pošto je pobeda nešto što sada svi žele i posle utakmice koja je odigrana prošle nedelje imaju puno pravo da žele nastavak te neke serije koja još uvek stoji u malom procentu kao neka šansa za, za dalje. Bilo bi lepo da Zvezda pobedi, ali bilo bi lepo da svi nastup, da nastupe svi igrači. Šta je po sredi, zaista ne znam. Kada Zvezda i Partizan ovakve stvari kada se dešavaju, evo sad konkretno govorimo o ovoj situaciji sa Zvezdom, ili onda treba da, da očekamo onu transparentnost koju smo očekivali od recimo selektora kada se nešto desi pa da izvede, da kaže da, to i da, da kaže ovo je povređeno, ovo je povređeno. Ali šta onda ako se desi da su svi spremni za Valenciju? Onda ispred šta, oporili su ne, se za tri dana. Onda nije na njima da kažu, onda je na ABA ligi da kaže zbog čega da je otkazana utakmica. I neki Mornar je morao se složiti s tim. Ali misliš da je nekome dato objašnjenje ili su samo rekli mi ne, imamo nemam se ideju, da je negdje poslat neki sad, faks i rekli pa ovo ovaj mora, temperaturu. Prosto mora. Ali čekaj, mi nemamo odgovor iz bara koji bi mogao da glasi ovo je nečuveno, doveli su nas presvršen čin. Možda su i rekli negde, pa ne znam. Ne znam, zato i kažem, sve ovo što pričamo, zato se stalno i nagađa, zato stalno, jer mi nemamo nikako podeljeno neke informacije koje bi možda nekoga umirile, nekome stavile do znanja kako jeste, neko bi prestao da nagađa. Znaš, ti imaš moment kad ti neko saopšti nešto, a ti dalje pričaš svoju priču, tako da nije lako ovo što kažu ljudima udovoljiti, ali makar neki iskorak da bi znao stanje stvari, da ne bude sve, jer onda ima mnogo komentara i često ih čitam, branim ovog ili onog. To je samo zato što ne znamo i ja ne volim da baratam nečim što ne znam. I vrlo retko pričam o nečemu što ne znam, jer nije nezahvalno je i uopšte apsolutno ne znamo šta da se dešava. Miksa, možda staviš pol da vidimo kako stoje sada kada imamo ovoliko ljudi u live-u, da vidimo koliko ima više. Dakle, staviš pol za koga navijete, Partizan, Crvena zvezda, neko treći. Ovdje i dalje komentarišu fudbal, ali kapiram da će to u nekom trenutku da se smiri. Pre nego što pređemo na Euroligu, samo bi se kratko pozabavili mečima koji se igraju u okviru Eurokupa. Pa eto, taman kada se ljudi malo nakupe, da onda krenemo prvo sa Partizanom koji igra u utorak, zatim sa Zvezdom koji igra u sredu. Da podsjetim još jednom da ćemo raditi sledeći podcast u četvrtak, u našem redovnom terminu 9. Ja mislim da ne radim Euroligu u četvrtak, radim u petak. Miksa, vi u 99 jardi radite u petak u onom standardnom starom terminu, jel? Ne, od 8 radi. Od 8, jel tako? A ne znam otprilike kad ćete završiti, a kad mi možemo da planiramo? Do 11 da ste gotovi. Super, pa eto, mi možda bi mogli onda i do pola 12 da krenemo. Ako da, što ranije uletimo, super, to nam je svakako super, nam je bolje, evo, da. Miksa je podigao prst, tako da evo, zakazujemo petak za pola 12, četvrtak je u 9. Tako da ovaj... Ako bude nekih promjena, objavit ćemo ih, naravno. Tako je. Zato nas zapratite na Instagramu, zato što tamo Kuzma redovno... Najvažnije na Instagramu. Da, ništa drugo nije važno. Ništa. U da. Životu nije važno. Tako je. Ratovi, poskupljenja, ništa. Ma, ništa. Samo naš Instagram. Samo prati Instagram. Dakle, što se tiče... Evrokupa, sutra igraju Bursa Breša, HPL Prometeas i Paris Bondon. I već se zna svih osam koji idu iz jednog i drugog tima, tako da sad samo treba da se rasporede po pozicijama. A onda u sredu, kada je poslednji dan Evrokupa i regularnog dela sezone, ima dosta ovako interesantnih mečeva, Prometi Venecija, Turk Telekom, Budućnost. Eto, taj meč za Budućnost može da bude interesantan, zašto tamo je recimo potpuno drugačija atmosfera. U Ankari onako baš znaju da za standard Evrokupa da lepo bolje nego u Konji. Ne znam, to ti znaš. Ulm Kluž, Trento Šljonsk, Juventus Bolet Kabelis. Ko igra sa Šljonskom? Trento. Samo si da izgovoriš Šljonsk. Da. Juventus Bolet Kabelis. Bolet Kabelis je na bizaran način izgubio protiv Ritasa sada u litvanskom prvenstvu, ali su zaista u sjajnoj formi i ovo je prava mera da se pokažu protiv jedne od ekipa koja je favorit. CD Olimpija igra protiv Burga, Gran Canaria protiv Hamburga.
Eto, Kuzma, da te pitam za budućnost protiv Turk Telekoma, stanje na tabeli ću ti sada reći, ali prvo mi reci za te da vidite Olimpiju koja igra protiv Burga i koja je izgubila bilo kakvu šansu da ode u tih 8 od 10. To jeste neka vrsta neuspeha, ali oni sada stvarno daju potpuno fokus na ABA ligu, nemaju šta drugo. Igraju oni tamo i domaće prvenstvo kasnije, ali da li bi sada oni mogli da iznenade Zvezdu i Partizan Zvezdi i dalje, daje šanse, pa pokušali ali su, da. Sada kada njima ovo potpuno sve, da u play-offu možda i nekoga iskoriste, ako je povređen, ako umoran, vidi da se razumemo. Možda malo onako... Malo mi preterujemo kao kada završimo. Kao Partizan Zvezda, gotovo sada. Apsolutno, evo ti Smelt Olimpija, šta ću sa ovom Smelt Olimpijom? Smelt. Olimpija, CDVita Olimpija za malo da iznenadi Partizan, možemo da pričamo šta god hoćemo, bilo bi to iznenađenje u Beogradu. Da. Ko će ukrstiti sa prvim ili sa drugim, što je vrlo evidentno da će biti Zvezda i Partizan na te dve pozicije, ja mislim da moramo da damo, ne da moramo, nego je zaista vrlo, vrlo nepopularno reći da su to favoriti u protiv kojih budućnosti CDVita Olimpija nemaju šanse. Dakle, to su timovi koji će se upravo iz ovog razloga. Ako budućnost izgubi u sledećem kolu tog razigravanja i oni su samo fokusirani na ovu Jadransku ligu i sigurno da će učiniti sve da produže sezonu. Vlada Jovanović je trener koji prosto želi do najvišeg plasmana. To što ih neko stavlja u red outsidera, nije to baš tako popularno, dešavalo se mnogo puta da bude iznenađenje, tako da Zvezda i Partizan sigurno neće iz tih utakmica izaći da se samo prošetaju, bez obzira ko proti koga bude igrao. A vidjet ćemo i ovi sedmoplasirani, osmoplasirani. Tu može bude neko iznenađenje koje nije podjednako, nije realno, ali košarka je to, jedna utakmica je u pitanju. Nikad ne znaš šta može, kako može da se otvori. Dule Jakšić donira, hvala ti Dule, slobno možda postojiš neko pitanje, ja ovdje kliknem da vidim da li si stavio nešto, nisi stavio ništa, ali lepo je za donaciju. Kuzma, koliko recimo za budućnost koja će definitivno biti da li peta, šesta, sedma, vidjet ćemo, ali koliko za njih u stvari i nije prednost taj domaći teren? Oni sada se bore grčevito za poziciju 4, onda dođe tamo nekako razlik. Stotina mislim, ljudi, da je možda čak ovo ima neki motiv više da odeš negde u neku... I onda iz inata pobediš, da. E, sad ćemo pobediti tamo. Da, potpuno si u pravu, zato što te stvari nikako se uklope dole i, kažem, ja sam iznao svoje mišljenje zbog čega je to tako. Izvini, budućnost možda bude, ja mislim da će biti izvesno 6. I idu, dakle, da. Pa sad... Tu može da bude promjena od druge do četvrte pozicije da sada. Već. Ali nije isključeno da možda igraju i baš protiv Turk Telekoma, protiv kojeg sad završavaju regulni deo sezona. I toliko na njihovom terenu, da iskuse, da probaju, da odigraju jednu utakmicu. Jel sakrivaš onda karte malo? Da. Ako postoji mogućnost, ne odigraš sve baš što si planirao, zato što je ovo manje bitno. Malo sakriješ neke stvari ili odigraš potpuno drugačije, što je vrlo preporučljivo u takvim situacijama. Tu i u krajnjem slučaju dođe do izražaja trener i dođe do izražaja sposobnost ekipe da se prilagodi tome. Ne možeš ti to baš u jednom danu da uradiš, znači moraš malo i da spremiš, a spremati se dva puta za Turk Telekom takođe nije nešto logično, znači bit će kratak period gde ti moraš ekipi da objasniš da treba da odigraju nešto drugačije, da iznenade protivnika. Ja bih volao da vidim budućnost što dalje. Ali, što dalje od sebe, da ih ne vidiš. Ali da dođu, da doguraju što dalje, ali ovaj, u pravu si, ako ispadnu na prvom koraku, onda je sav fokus bačen na ABA ligu. Kada dovedeš Lekomta, Grina i O'Briena, to su igrači koji su dobro poznati na nekoj košarkaškoj sceni, koliko toliko. Jel to pokazuje da ti sada želiš nešto i gde želiš i šta želiš i šta je sada cilj? Kada sede sada trener, njegovi saradnici i kada se sede tamo upravni odbor, šta je poenta? Šta je želja? Da osvojiš ABA ligu, verovatno. Pa želja između ostalog, da. Ako si dobro... Ali to... s ovim pojačanjima to je verovatno... Ne znam, to je sad diskutabilno. To ne bi baš možda bio moj izbor, ali ne mogu da kažem da sam ih baš nešto pratio. Mada Reynolds je tamo, a njega jesam ispratio jednu utakmicu. dovoljno, koje sam prenosio. Dovoljno da ga ja ne bih birao, što ne znači da neko ne može... Viš kako si lako zaključio za onog Jordana McRae-a, si oduševio te kada... Prosto čovjek se kreće fenomeno. Ti viš kako se on kreće i vidiš ovaj šta radi. I to su dve oprečne ove situacije, potpuno suprotne. Tako da, naravno, svako može da pogreši, ja bi vjerojatno mnogo grešio da sam trener, pa nisam, ali ovaj, volao bi da napravimo jednu analizu kad se završi Jadranska liga, baš da se fokusiramo na
igrače kojih nije, koje nismo dočekali do kraja sezone. To bi bilo interesantno. I one koje jesmo sticajem okolnosti, a nisu ostvarili... Oni što nisu počeli s nekom klubu, nisu završili na njih, misliš? Između ostalog i njih, a kao i one što jesu, a ostavili onako loš utisak. To će onda biti dug potis. Pa upravo, znaš, onda vidiš i onda neko kaže to smo uradili zbog toga i ti kažeš dobro, znači sa Žikom i ovom to ne bi išlo, on kaže ne. E, i onda samo da razumemo zašto ne bi. Da, ovde mi ispravljaju da ukrštuju sa drugom grupom. Da, oni ukrštuju, ne mogu da igraju sa Turk Telekom. Pa ja sam se baš pitao dakle sad taj Turk Telekom. Da, ali ja tako verujem. Si dobar odgovor, da. Tako pa si dobar odgovor, da. Zaboravite sve što sam rekao. Hvala Milane, to je onako brain freeze, tako da... Eto, s kim ja, pa ne vredi, ja moj daj bi taj lapa. Tako je. Mihajlo Nikolić kaže, zašto podcast paralelno sa fudbalskom utakmicom Srbija Crna Gora? A jevi ga, zašto? Dešava se. Šta ti kažeš, ovo nam je taj termin koji smo se toliko borili, naložili i ustalili ga. I sad da, kažemo nećemo. Da. Ali, dobro. Kuzmo, posljednje pitanje u vezi Evrokupa je to kako vidiš Bursu? Bursa isto ide sa pozicije koja im ne donosi domaći teren. Oni idu sa obećavajuće pozicije. Oni su sve bacili na to da izgleda isto kao i prošle godine. Znači, kao, ne, ej, nemoj da budemo samo ispod, da. Iznad četvrtog mesta, ne daj Bože. Ne znam, jedna ekipa sa puno energije, ali ja mislim da ono se jedno ali dešava. Ali to Bursa može stvarno da ide na Turk Telekom. To je izvodljivo, da kad imaju turski. Jednom se ono desi što ne znači da će oni ispasti u prvom kolu, ali onako nešto što se njima desilo da prošle godine prođu do kraja, kažem, jednom se dešava u nekoj euforiji, traje to. Oni po svim našim, po svojoj logici je trebalo da to bude bolje formirana ekipa sa boljim rezultatom, oni su manje više na istom mestu što se tog Evrokupa tiče. Ne mislim da je Alimpijević radio loš posao, ali prosto, znaš kako, ne pogodi se uvek neka hemija u ekipi. Evo, taj koliko je taj koristan bio, taj Holland, ili tako, koliko je on bio neki zaštitni znak, to, koliko je bio izazvao neke simpatije, ne moje, ali izazvao neke simpatije onim svojim ponašanjem, lajanjem, šta je ono bio, spreman je... Neki pitbullovi su nešto... Sve je to bilo interesantno, ali onda ti shvatiš da je to igrač koji više priča. A u tom Evrokupu je možda mu je sve lepo. Ne, to je bilo, tako on je pratio svoju dobru igru takvim potpisom. Tako je, tako je. I onda to ima potpuno, ali otišao na nivo više koji nije bio za njega i možda će se usrećiti negde da nađe novi angažman u okviru Evrokupa. Mi zaista želim, ja mislim da je on fenomenalan momak. I mi smo se upoznali na nekom dešavanju u Pioniru. Sećaš da su bili... Raduljice. Da, Raduljice, tako je. I on je vrlo komunikativan, nasmejan, sve, ja nemam ništa, znaš, mada ima ona stara, dva trenera razgovaraju, kao, pa kakav je, kako ti se čini, treba dovede ovog igrača, znaš. On kaže, pa Divan je momak. Pa kaže, nećemo se družimo, hoćemo da igra kod mene. Četiri poraza za redom ima Bursa u svim takmičenjima, izgubili su za vikend od Galatasaraja, eto kad smo već kod Turske lige, ali ja samo da kažem da verujem u Bursu da bi mogla da napravi nešto i da se digne, zato što sam video da im malo fali da uđe u mašinu, tako da nemojte otpisivati Bursu. Za vikend, tačnije juče, je Topaš pobedio Fenerbahče. Zašto je taj bitan meč, Kuzma, između Topaša i Fenerbahče? Zašto? Zato što u Tofašu igra Brady Manek i ovo mu je treća utakmica. Ja sam molio ovde, kumio, slao apele da se Brady Manek dovede u Srbiju. On bi na poziciji 3-4-4 bio odličan i Partizanu i Zvezdi. Ne košta puno, nije koštao puno kada je dolazio iz Perta. Međutim, ljudi ne slušaju i evo sad on... Nemoj više te Australijance, molim te. Nije Australijan čovjek Amerikanac. Nemoj te Amerikanci. Nemoj nikoga. Da je Argentinac, bi još i da kažemo, da. Ali Brady Manek je ozbiljno propuštena šansa i sad će mu skoči cena i eto čovjek pobedi Fenerbahče sa Tofašom, pa on radim se zašto ne mogu da pobedi Fenerbahče sa Zvezdom i Partizanom, ali ne vredi, ja pričam i to je to. Šalno strano, volio bih zaista da imam jednu takvu igrača koji nije skupa, a možda doprinese puno i koji je borben i koji poznaje košarku onako kada ga vidite ne biste uopšte pomislili da je košarkaš, ali imaju u Partizanu i u Zvezdi sličnih primera. Mogu je sigurno bolje od neki koji su u ekipi. Eto, to da kažem i da mislim da je čak možda i manje vreda od Brodjanskog, da na tržištu on nema ime kao Brodjanski. Ali dobro, staću sa ovom pričom momentalno. Kuzma, evo, stižemo sada do ovog momenta koji je u stvari, da, do 22.54, 2 sata nam je trebalo ničega da pričamo Sad je vreme za film. Da, sad je vreme za...
Partizan igra protiv Barcelone, meč je od 20:30 utorak. Partizan je u ozbiljnoj seriji, Partizan je pobedio Efes, pobedio je Olimpijakos, Partizan je, eto, izmučio se protiv CDVite i kao što je Kuzma rekao, odmah su tu utakmicu arhivirali. Trenutno stanje na tabeli je sledeće. Dakle, Partizan je na poziciji broj 7, ima 17-13 kao i Makabi. Dobra stvar za Partizan je što je Baskonija 8, Žalgiris je 9. To su timovi koji imaju dve pobede manje i dva poraza više. Dakle, skor 15-15. A Partizan i sa Baskonijom i sa Žalgirisom ima bolji tiebreaker, odnosno sa Baskonijom ima bolji tiebreaker, Žalgiris je dobio oba puta i sa te strane, tako oba puta dobio Žalgiris i tamo i vama, jel? U samom slučaju bolje je od Žalgirisa. I ovo delo je kao moment gde bi ta utakmica protiv Barcelone mogla da se igra nešto opuštenije. Dakle, ne, tebi ne, sada, a tebi ne, sada meni, poraz... Meni bi bila ova utakmica na koju bi bacio sve. Zato što raspet... S kim igra Žalgiris? Žalgiris igra sa Monakom kod kuće. Ajde da kažemo da Monako želi da bude da usvrži, da učvrsti četvrto mesto. S kim igra Baskonija? Monako može potencijalno bude i treći. I do prve pozicije. Do, da, zato kažem, znači bitno im je. Idemo dalje. Ne, govorim da bude u četiri. Nisam mislio koje da, mesto. Da, oni, ali u četiri je prilično siguran. Dobro? Dobro. I hoće da učvrsti možda i bolju poziciju. Baskonija? Baskonija sada igra i ima dobru priliku protiv Albe da dođe, da pobede kod kuće. To je, tako, da kažem, upisano. I sad, ajde, malo upisano, malo sutra. Izgubili su od Albe i od izgubili Bayern. Izgubili su tamo, jest. Izgubili su, nema tu više ništa upisano. Zašto bi ovo bilo dobro? Zato što bi u slučaju pobede Baskonije i pobede Partizana ostalo te dve pobede i ostaje samo tri utakmice. E, tu je onda već nekako završena priča. Zato bi sav fokus dao na tu, jer bolji su od Žalgirisa, bolji su od Baskonije. Što se međusobnog sustava tiče, to znači treba Baskonije tri pobede da bi izbili. Tako je. Nije to nešto realno u odnosu na ovo sve što smo gledali. Posebno sa ne onakvom Baskonijom koji igla protiv Zvezde, ali ta Baskonija sada u domaćem prvenstvu dala nekom stotku, da li Bilbao ili nešto. Pa je, to je, znaš, dosta varljiva kategorija taj šut, videli smo kako to funkcioniše, videli smo, ne znam, neko je prokomentarisao šta sam ja video fantastično u utakmici Baskonija Zvezda, pa ne znam, znaš, počinjem da razmišljam, ja dam neko mišljenje, koje je bazirano nekom mom košarkaškom iskustvu. I onda se neko ne složi, to što je potpuno normalno. Ali ispada da ja i ne znam šta sam gledao. To je mnogo interesantno. Ej, od toga. Što se bre, akaš. Ne, sad kad si me... Gde se akam, nego ti kažem kako ljudi razmišljaju. Ja bih da apelom, videli ste da oni moj apel urodio plodom kada sam pozvao navijače Partizana da ispune arenu protiv CDT Olimpija. Samo su slušali podcast i odazvali se i videli ste da su bili redovi. Ali bez zezanja sada, nemojte zaboraviti šta je Partizan prošao u Barceloni, ali na lep način da se ovde stavi Barceloni do znanja da se nije zaboravilo. Dakle, da grmi sa tribina, kao nikada ranije, grmeće iz Skyboxa, a, Kuzma? Oće, grmeće. Iz Skyboxa će grmeti sigurno ove nešto interne između mene i Kuzme. Ali, način na koji treba da se dočeka Mirotić treba da bude pozdravljen baš kako treba, zato što je Mirotić u različitim ja situacijama. Da, on je čovek koji je ovde sinonim za šta god hoćeš. Tako i je. Mislim da je izvan svih tih klubskih obeležja, apsolutno. Pa evo, digresija, ali kažu da je Novak Đoković bio na utakmici Partizana. Bio, da. Je, mislim, gledaš jednu spektakularnu utakmicu u spektakularnoj atmosferi. I to sa porodicom bio, dakle. Pršt. I sad, znaš, i sad ima onih ljudi koji kažu pa fenomenalno što je došao, a ima onih kao šta? Jel stvarno ima neki koji to kažu? Stvarno mi je da ima neko ko kaže baš taj ima onda dolazi on je bio... Ne, kažem koji kažu baš divno što je došao, na to i mislim. A ima neki koji kažu... Takvih ako ima... Pa šta, ti stvarno ko da se... Ne, nema ni jedan. I sad će da upre prstom i kaže Đoković, evo ti... Vidio si kako su ga dočekali, vidio sam snimak gde su ga dočekali. I treba da ga dočekaju, pa hvala Bogu. Podrazumeva se, tako da Novak je legenda i Novak... Podrazumevanje. Bilo bi interesantno čuti šta Novak misli u košaci, s obzirom na to da znamo da NBA ligu prati i da Euroligu prati. Tako da baš lepo što mislim da mu je to, pored tenisa, uz fudbal omiljeni sport. Ali što se tiče meča između Partizana i Barcelone, Kuzma, Partizan je u situaciji da je protiv Barcelona izgubio tamo, u senci bio taj rezultat zbog toga što nisu pušteni navijači Partizana, ali bilo je 79-68. Možemo čak reći da je Partizan donekle bio u toj utakmici,
Dobio je prvu četvrtinu, dobio je poslednju četvrtinu, međutim imao je taj neki prazan period. Sada je potpuno drugačija situacija. Potpuno drugačija situacija u smislu da je Partizan zaista u formi. I od kakvu utakmicu ti očekuješ? Očekuješ utakmicu na nešto veći broj poena? Ne, da. Ne. Mislim da ovo, da i ovaj proizvod ovoga što smo gledali protiv CDVite, da je to jedan ipak umor koji stiže, gde treba voditi računa da je za dva dana, za tri dana nova utakmica, to jest za dva dana u odnosu kad bude igrali nova utakmica, treba čuvati snagu. Slažem se da ovo što sam rekao da bi se potrošio potpuno da pobedim pa da olakšam sebi, ali nalazi se na jednog izuzetno čvrstog protivnika pre svega. Protivnika koji ima možda neke tajne koje zna. Zna, na primjer, Exuma bolje nego bilo ko drugi, pa će možda spremiti odbranu protiv njega drugačije od onoga što smo gledali. Sam se prekomentarisao da pojedini igrači nisu ni koš postigli, što, kažem, ne mora ništa da znači, ali mnogo je teško kad nešto kao sad ti hoćeš, pa nešto nećeš, pa kao hoćeš. Pa sad će, ne ide tako u košarci. Samo je pitanje da li ovakav ritam utakmica nije istrošio igrača Partizana. To je jedino što treba da vide i to ćemo vidjeti kakva će energija biti, zato što ako Partizan otvori utakmicu, ne da vodi, ne da bude u nekoj prednosti, daleko od toga da mislim da je to podmoranjem, ali vidi se i videla se utakmica protiv Olimpijakosa kako je dobro izgledala prva četvrtina. Tako da to su neke bitne stvari. Lesoru može da prija ovo što nije igrao. Svi ostali su opet odradili neki svoj posao i doprineli tome da se makar pojedini igrači odmore, tako da vidimo i znaćemo u prvoj četvrtini kako doživljavaju, koliko su spremni za tu, po mojoj proceni, izuzetno fizički jaku utakmicu, jer Barcelona ne igra na koš više, igraju naprotiv dovoljno čvrsto da to stalno ide u nekom, a vole da igraju odbranu na koju Jasikevičius uvek ima prigovor. I ja bih zaista obratio pažnju i sve svoje fokuse upravo na Abrinesa. Spomenuo sam ga na utakmici protiv Barcelone. Opet je bio taj koji je rešetao koš do jednog momenta. I mislim da zaista predstavlja problem, jer on nekako igra tu svoju igru. Tero bi ga makar na taj ulaz samo da mi našutira trojke potpuno sam. Prema tome, eto fokus za igrače Partizana. Naravno, Obradović će to spremiti već na svoj način. Sigurno da poznaje i kako da zna i kako da možda iznervira malo i da nadmudri Jasikevičiusa, koji pred svojim učiteljem, a tako ga on zove, očekuje da pruži neki svoj maksimum, da pobedi utakmicu, motiva ima na pretek. Vidjet ćemo, Barcelona nije sigurna svojom igrom, nisu sigurni u prvih četiri, je tako? Pa nije da nisu, mislim, Jurih Fener koji je 18-12, oni imaju 20. Imaju koliko? 20-10, da ćemo da imamo. Barcelona ima 20-10, Fener je 5-18-12, 20-10 ima Monaco, 21-9 ima Olimpijakos i Real. Mislim da oni nisu u fazonu da kao Jurime 5 ili više da ne jure prvo. Ne jure prvo, samo hoće da budu sigurni da ne može niko da ih stigne. Tako da, ajde da vidimo kako će, šta će spremiti, da li će biti neko iznenađenje. Ono što je mene, zaista kad sam posle gledao utakmicu protiv Olimpijakosa, iznenadilo, to je da je nerešiva enigma za bekove bio i Lesor na poziciji na kapici. I to mi nije bilo čudno. Ali mi je bilo čudno prosto kako je moguće da niko nije izazvao Lesora da igra pod košem, što je faul mogao da radi. Video si koliko je problema imao Smajlegić i to je na neki način fenomenalno odradio Obradović, a Olimpijakos nije to ni pokušao i tu je uspeo Lesor, koliko god to zvuči, nevjerojatno da se zaštiti, jer izuzetno je brz, izuzetno ima veliku energiju i stvarno ga je teško obići u tom nekom prodoru. Sigurno mu je prijela ova pauza, dakle on sada... A prijela mu, tako je, on je sad... Spremio od drugih inače, kao i sad. Pa da, sigurno. Kuzma, imam za tebe nekoliko pitanja, ali ajde da krenemo od ovoga što se tiče Anđušića. Anđušić je najbolju utakmicu u ove sezone odigrao protiv Barcelona i to ubedljivo, on je tamo dao 23 poena. Da li, recimo, kad imaš igrača koji je u slabijoj formi, slabije igra i manje igra, a znaš da je, recimo, protiv nekog kluba tako briljirao, druga utakmica mu bila ona protiv Monaka, da li očekuješ da Anđušić sutra ima veću minutažu? A da je povezano sa tom utakmicom koja nije bila toliko davno, dakle, igralo se krajem novembra, dakle, on je protiv Barcelone znao. Dao im je, dakle, evo, sad ćemo da vidimo. Dao im je 3 od 5 trojke, 8 od 9 penala, 3 od 3 za 2. To da. Danas iz ovog ugla deluje nemoguće da radiš. Vidi, tu sad prilazak trenera i sve što je izrečeno posle ima mnogo smisla. Dakle, ja verujem da je njemu
u tom svom lošem učinku za dobrobit ekipe, a opet kad pogledaš dao ta dva slavna bacanja, pobedilo se tri, dovoljno je bilo što je ubacio ta dva. Ovo, naravno da sve ima, ide iz pristupa trenera. I ja ne sumnjam da u jednom najbolje mogućem maniru Obradović priča s njim i pokušava da ga spremi za utakmicu, zato što i sam zna da od svih tih ljudi koji su na klupi zavisi mnogo toga. I svedoci smo da kada da tih pet koji igraju u startnoj petorci, pa i šesti i sedmi, nekada nisu dovoljni. Mnogo češće nisu dovoljni nego što jesu dovoljni. Tako da je vrlo bitno šta se dešava sa klupe i potreban je jedan takav igrač. Potreban je jedan takav igrač kojem ćeš instant vratiti samopouzdanje i reći, slušaj, šutirao si tako kako si šutirao, ali to ne znači da protiv Barcelone kad si bap u rotaciji i kad si poslednji da treba da razmišljaš, diži, pa ima tu mnogo logike. Ako si ubao, ti si na terenu, ako nisi, nisi. Ali ono što je lepo kod Anđušića, bitno kod Anđušića, ti si primetio da on ne traži da on šutne po svaku cenu, da on sad pravi da neku poziciju, nešto, da ne forsira. Da dođe do prvog šuta. Prosto, što tako pre. Je, prosto kad se napravi takva situacija, on šutira prilično smislene šute. Nije u šuterskoj formi, da li blokada u glavi, da li se strahuje kad promaši šta se desi, ali hoću da kažem, neće on narušiti tok lopte u Partizanovom sastavu, nego će tražiti one pozicije iz kojih je sam. I vrlo retko se dešava, složit ćeš se i to, da je on treći na dodavanju, da mu je četvrti čovjek u ćošku i da on baš šutne. Naprotiv, on čaka i kad je vruć, on doda po logici ko je sam. Tako da, apsolutno jedan igrač kojem treba malo samopouzdanja da ubode, ali mislim da u toj nekoj igri, ako mu se da ta uloga da ne forsira nešto u driblingu, da traži on neke asistencije, da on može da pruži dobru partiju. Anđušić ni tada nije igrao mnogo, on je igrao 17,5 minuta i do 23 poena, imao 2 skoka i 2 asistencije. Dakle, u tom meču, ko se seća, evo ja sad da vidim, drugi strelac je bio Naneli sa 10 poena. Dakle, svi su zakazali, Anđušić je držao Partizan i eto dao više od trećine poena. Sad bi te, Kuzmo, vratio malo na Barcelonu, pominjao si taj šut za 3 poena Brinesa koji je dokazani majstor što se tiče šuta, ali Barcelona je ekipa koja ima praktično svi mogu da šutnu. Kada pogledaš visoki igrače, Mirotić šutira sa 10 metara, Tobi je sada trojkama napravio razliku protiv Panathinaikosa i imaš Šanlija koji takođe šutira za 3 poena. Kako se oni brane? Možda i najneverovatnije šutira za 3 poena. Kako to braniš? Jel ti sada Lasora koji često preuzima malog, jel ti sad u ovoj situaciji nešto menjaš? Mora mali, ako već preuzmu mali visoki, Mari mora da ide u telo. Dakle, da šutne preko njega kad mu ovaj stoji tu negdje. Dakle, Partizan ne menja ništa što se tiče svog ovog da se preuzimaju. Mislim da neće menjati. Mislim da je naročito sa Lesorom, mislim da je Lesor dovoljno sposoban da čuva bilo koga od te bekovske linije. Naravno, mislim da je opasnije kada čuva Abrinesa, pošto Abrines neće ići na prodor. Abrines uzima šut, to je 99%, s kim god onda se nađe, prosto tako igra. Ali sva ova preuzimanja, i mislim da tu može bude glavna nervoza ako neko zaboravi, sva ova preuzimanja, kao što je Šanlo ostao sam par puta na utakmici protiv Zvezde, jer ga je neko prosto zaboravio, e tako ovde to ne sme da se desi. Kada on šutne preko čoveka, to je sve što si mogao da uradiš. Ali, vidi sad ovo, preporuka u toj situaciji je da ga nateraš da te obiđe. Da li me razumeš? Svi. Ne, sad mali visoki preuzimaju. Ne, ali dogovorimo i mi u toj situaciji Mirotić. I Mirotić, svi. Šanli, ja ga ne pamtim da on se kao nešto krene kako šut. Tako je. Sad zamisli ti da se zarotiralo i da je to sad neka 17 sekunda napada i izlazi lopta na 45 stepeni. Ti ideš tako da te obiđe. Ne ideš da ti brani šut. Ti ne možeš ni teoretski da brani šut. Znači ulaziš u meso. Ulaziš tako u telo i negde gađe neku levu, desnu stranu. Negde gađe samo da on mora da spusti. Ako si već to uradio, već se odbrana skuplja. A Šanle da dođe sa 1-2 driblinga, baš neometano da te obiđe, pa majku mu, da si brži, ako nisi više. Tako da, to su neke stvari koje treba da probiju igrači. Nije lako zaleteti se na nekoga, znaš, svaka finta, ti po inerciji zastaneš. Jeste. E, ovde treba da ideš. Ovde ideš pravo, pa šta god. Neka puklo da puklo. Tako je. Je li bilo u tvoje vreme tih igrača koji recimo poput Tobi, ajde Mirotić je klasa za sebe, ali Tobi je toliko visok, a drži odavde šutira. Dakle, on i primi tu i onda je šutne od ozgo, on podiže loptu na 2,5 metra, u tim preuzimanjima čak i ako ti ide u meso, on jednostavno drži gore i cep. U to vreme je bilo ipak podeljeno na 1-2-3-4-5. Pa 5 retko da je šutirao. Pa kad se pojavi, na primjer Nikola Bulatović. Znam da ljudi njega ne pamte kao
ovaj, nema takvih tih snimaka. Nikola Blatović bio ozbiljno snažna petica sa fenomenalnim šutem. I on je mogao vrlo lako u kombinaciji kad je Tomašević na 5 da on igra 4. Ne ostiš nešto, pritom imaš ozbiljnu visinu i ozbiljna tela. Tako da, u reketu. Tako da, bilo je malo tih igrača, ali ih je bilo. Rebrača, na primjer, koji je bio dominantan u skoku, nikad nije izašao da šutne trojku. Šta je ovde sada? Došlo je do tih nižih petorki gde su dovoljno sposobni, brzi, sa boljim šutem, ali tada 90-ih se stvara ono što nije postojalo do tada, a to su visoke četvorke. To jest ono pick and pop, pa izađeš potvori. Pa to ja ne znam da li je bila... Da, pa ja ne znam da li je bila ekipa koja nije... Znači, ajde od Milenka Topića koji je kod nas šutirao. Čanak koji nam je bio tu. Mihajlo Grušanović, on je šutirao dvojke, trojke. Pominjali smo Mišković i Mišković ima jako dobro. Mišković iz Spartaka, ovaj Kotor igra dole, Mišković izlazi gore. To je posle nasledio Čanak kad ga je zamenio u... Ma bilo je apsurd. Radnički, pa Radnički imao samo šuter. Radnički imao Perović, Bošković, Velimirović, znači to svi šuteri, to se rašire pa ti nije dobro. Tako da se tu... a sad je počelo to da je prevaga kad imaš neku peticu. Dakle, ovaj Šanl šutira trojke neverovatno precizno. Sam nezgrapno izgleda. Imaš Tobija, Davis šutira tako duge dvojke, pa čak i on možda položi trojku. Da, to je ozbiljna rupa u reketu. A pritom imaš i ove, svi ostali, pazi, oni Kjuri kako uđe i koliko uđe, on ti akcije ali su za njega. Misteri, ja ne znam što on igra ili što ne igra, uopšte ništa nije jasno. Ba, ja mi zadovija, Stivičiju se što god nešto. Imaš Korija Higginsa koji je toliko dobro. Imaš Laprovitulu koji je u prosljednjem meču bio katastrofa, mislim da će Laprovitula sutra da sve od sebe da se dokaže. Ima on svoje razloge zato što jednostavno tamo već onako čak u nekim trenucima dobije zvižduke i ovo je prilika za njega. A voli inače te atmosfere, voli kada gori, tako da sutra Partizan treba da se čuva Laprovitule. Kuzma, sutra će biti dosta emocija sa tribina. Dolazi Jan Veseli, prvi put, ako se ne varam, od odlaska iz Partizana, dolazi da igra protiv Partizana Euroligu u dvorani koja ga sigurno nije zaboravila, ali dolazi Nikola Kalinić koji je prošle godine bio stub Zvezde, posebno u onoj seriji finalnoj protiv Partizana, zaista pravi lider Zvezde. Ja se ne sjećam da je neko u posljednje vreme bio takav lider Zvezde kao što je Kalinić bio prošle sezone. Naravno domaćih igrača. Pre svega na to i mislim, da. Šta očekuješ? Od jednog i od drugog igrački, i sa tribina, to su jednostavno toliko već jaki igrači da njih ni dobro ni loše ne može da utiče. Ja bih volao da vidim dobro izdanje, ne zato što Kalinić igra protiv Partizana, nego zato što pokazuje jedno iskustvo, nešto što mu ne smeta. Nije protiv Zvezde bio sjajan, a opet pogodio onu poslednju trojku i taj kraj utakmice proveo na terenu. Vidjet ćemo kako će se snaći. Ne verujem da on sad ima neku ludačku želju da nešto dokazuje, pa ćemo da gledamo nešto što nismo gledali od njega. Dakle, ne mislim da je uopšte u tom nekom maniru, mislim da ćemo prijati da igra u punoj dvorani i da to negde jeste izazov i volio bi da odigra dobru utakmicu zato što bi pokazao svoju važnost za svoj tim. Nije sve cvetalo od kad je otišao u Barcelonu. Ja znam da tu ima hiljadu razloga da budeš zadovoljan, ali ima onaj jedan koji te boli, a to je da igrački nisi iskorišćen najbolje što možeš. Ja mislim da on nije. Čak kad bih rekao za Barcelonu, ne znam ko jeste. Nekako mi svi deluje da su prilično ugušeni u nekim svojim ambicijama i kvalitetima koje imaju. Ali vidjet ćemo. Mislim da neće podleći atmosferi, mislim da to neće biti ona utakmica, on sad ušutira jednu, pa drugu, pa treću, pa krene ulaz, pa krene ovamo, pa krene se svađa, pa krene se bije. Ne bih voleo to da vidim, zato što to nije njegov manir. I volao bi da vidimo jednog igrača koji je takođe vrlo bitan za reprezentaciju, pa da vidimo kako će on izgurati ovu sezonu do kraja. Neće biti lako Lesoru, zato što su sve to nezgodni centri, što kaže Kuzma za Šanlija, Veseli drži košak u malom prstu. Dakle, momak, kada ga vidite kako gradi, kako se kreće, koliko je dobar, ovaj Tobi je potpuno atipičan što se tiče centara sa tom tehnikom, voli da se izlači s polja, dobar je na defanzivnom skoku. Imate Brandona Davisa koga ja izuzetno cenim. Brandon Davis, uzmemo smo mi njega ponovo stavili u Barsu, a čovjek igra u Armaniju, a? Pa stavili smo ga, zato sam te pitao, ali Davis tam? Pa ja ne znam dok ćemo staviti više pa dok, čovjeka dok, koji... Pa dok god igra u Armaniju. Čekaj, bre. Više sam zaboravio Veselog čovječa. Pa ja te pitam za Veselog, ti...
Ali Brandon Davis koga i prošli put kad smo komentarisali, stavimo. Pa on mi već tu u tom dresu. Mi smo jednostavno Brandon Davisa vezujemo za... To što on igra malo u Armani. Kaže, koji Davis Kuzma? Pa. To što on u ovom klubu. Očekujte ga sutra. Zato sam sutra te pitao, ima Davis? Da, sutra igrate Davis. Ovaj... Znam da smo prošli put pričali o njemu. Neverovatno, da. Ali ono me zakucam za Barsu. Da, pa to, i večito. Ali bez zazanja, vidio sam da je Pierre Oriola. Gledao sam Ajk Panateniko sada i Ajk je dobio Panatu u domaćem prvenstvu. I Pierre Oriola, koji mi je onako bio sinonim za Barcelonu i koji je igrao... Ne igrao Barcelonu. Ne igrao u Armani. 6-7 sezone igrao u Armaniju i onda je počeo u Armani. U Barceloni i onda je počeo ovu sezonu u Gironi i potpisao čovjek za Ajk. Igra u Ajku. Misliš, Španac koji je reprezentativac, koji je imao tamo neko ime, odeš u Grčku i to odeš u neki... Tamo je realno Ajk peti klub možda, treći, četvrti, nije sigurno prva dva. Potpuno mi ne znam. Pa ja sam nešto čuo sezonu. Da su dva fenomenalna proligaša iz mog vremena u stvari u drugoj ligi. Iraklis Marusi, to si čuo kad sam ti ja rekao. Ti si rekao, potpuno ludilo, čuo. Taj Iraklis kad je igrao samo bez stranaca, ej, čovječ, Papa Petru, Lazaros, Papa, kako je zvao? Petru nije. Lazaros, Papa Nikolao. Lazaros, Papadopoulos, Papa. Kako on je centar? Da. Petica? Mm-hmm. Sa repom? Ne sa repom, ne znam da li ima rep, bio je čelo. Papadopoulos, bre, Petica. I Diamantidis. Juuu, kako su igrali, ej. Ti si igrao tad pred njih, tako? Aha. I? A Spanuli si igrao za Marusi. Sunce ti žarno. Pa s Marusi je brimo fenomenalnu ekipu. Marusi je imao sve vremeno, ko ne pričao ovde, pa Pop ne me pričao ovde. Jeste, pa on je igrao u Marusiju tada. Pa Papadopoulos i Iraklis su bio na početku svoje karijere da. I posle ovaj, je šetao gore dole, ali da. Bio je preozbiljan centar. Jeste. Da, ovde komentarišu kako Kalinu treba dočekati kao reprezentativca Srbije i kao neko ko bi mogao da bude jako bitan u reprezentaciji Srbije. Ali znate kako to ide kod nas. Ono što je sigurno Veselić će biti bolje doček. Da. Dobio sam jedan divan snimak koji ne mogu ga pustim, ali mi se čini, ne mi se čini, nego kažu ljudi da je jedan dečko od 12 godina debitovao za prvi tim Milenijuma iz Podgorice. E, to je prava stvar. Eto ti. Od 12 godina. Ne znam kako se on dobro osjeća. I stvarno bih volio da vidim šta se dešava s njim. A nećeš verovati jednu vrlo bitnu stvar. Da dva momčića koja su igrala u Basket for Kids su sad bili na ovom Angst turniru ovih mladih nada. Znaš. Sad ove što je... Ovo što je bilo pre mjesec dana, na primjer. Pa dobro, jedan je onaj iz Sparsa, na njega misliš? Jeste. Dobro, a drugi koji? Ja pa ne znam kako se ne usetim. A drugi iz Zadra, ja mislim da je bio. Allen nešto. Ovaj prvi je Luka, ja mislim. Ali igrali su klinci baš tada. Si prepoznao likom, pošto im... Ne, setio sam se, zaboravio sam prezimena, pošto sam zaboravan, ali sam se setio ovaj kosu. Ja smo pričali o njima i eto vidiš dok su došli. Da nije bilo Kuzme i Basket for Kids. Šipak, ništa od toga. Sada ništa. Ništa, ljudi, ja ću sada malo da prođem samo još jednom ovaj tim Barcelone na čelu sa Davisom. Dakle, što se njih tiče i što se tiče recimo ove ekipe koja je igrala protiv Panathinaikosa, prenosio sam taj meč. Panathinaikos zaista nije mera za bilo šta i oni tamo forsiraju sada mlade igrače, imaju problem sa ovim Dwayneom Baconom koji je kažnjen, ima nekoliko povređenih igrača, Papajani sada dolazi do izražaja. Papajani, za koga sam siguran da je učestvovao u postavljanju novog serijalisa, zato što je on prošle godine bio pomoćnik, pa mislim da je zaista njegovo mišljenje bilo bitno da se dovede neki domaći trener, a trenutno su malo tanki sa domaćim trenerima, pa je serijalis povratnik praktično u Panathinaikos. Ali što se tiče Barcelone, naravno najveća opasnost će biti Nikola Mirotić. On igra na neverovatnom nivou, on je postigao, ja mislim, 5 trojki, 4-5 trojke sigurno dao i to je prilično vezao protiv Panathinaikosa, u prvom poluvremenu 2 ili 4 poena, na kraju imao 26, dakle Nikola kada uđe u ritam to je teško zaustavljivo. Mike Tobi, poznamo ga svi iz reprezentacije Slovenije, naravno sećamo ga se iz Valencije, dakle momak šutira trojke preozbiljno, ima tu specifičnu tehniku šuta, Corey Higgins je za mene jedan veliki, veliki košarkaški znalac. Iskustvo, ne igra puno, igra neki 15 minuta, ali je vrlo opasan. Što se tiče Abrinesa, Kuzma priča o tome, dakle on je uz Kjurika jedan zaista od boljih šutera u ovom trenutku u Evropi. Recimo meni kada kažete šuteri u Euroligi, nema više ovog Kerola, znači on ti nekako prvi pade na pamet, tu je naravno Beron, ali ti da kažeš čisti šuteri, dakle koji... Abrines, apsolutno, da.
Tomaš Satoranski, na njega smo zaboravili, on je bio blizu triple double protiv Panterinku sa 8 poena, 9 skokova, 9 asistencija i to uz samo jedan jedini koš iz igre. Tako da Satoranski standardno dobar, oni Veseli jako dobro funkcionišu, ne samo zbog toga što su Česi i što su igrali za reprezentaciju na olimpijskim igrama, već jednostavno mislim da im je onako sličan košarkaški put. Jedan i drugi su bili u NBA ligi gde se Satoranski zadržao dužo, obojci su igrali za Washington Wizards u različitim periodima, ali nekako mislim da su sada onako svoje na svome i da ovaj, se kod njih baš vidi neka sigurnost, tako da Satoranski će biti vrlo nezgodan. Taj play koji keci dvojka koji je 2-0-1 visok za igrače recimo poput Alekse i sličnih, Panter, kako će ga čuvati, zaista biće teško. Lapro Vitola je neko ko kaže mora da se istakne zato što je bio prilično loš, gubio neke lopte protiv Panteriku, se dao samo 2 poena, ali recimo Jeskiviću za njega ima strpljenje. Dakle, radi neverovatne stvari i ono kada pomisliš uradi nešto Jeskiviću su odmah te menja, ne kod Lapro Vitola, iz nekog razloga to nije tako. Ovo je Okobaitis. Je vrlo nezgodan igrač, ali pitanje je da li bi bio u Barceloni da mu trener nije Bjaskevičius, Zemljak i čovjek koji ga je vodio u Žalgirisu. Nikola Kalinić, dakle, očekujemo da Kalinić igra protiv Partizana kao što Lučić igra protiv Zvezde, uvek onako daje sve od sebe. Kalina će biti Kalina u svakom meču, tako da mislim da čak i nije bitno da li je Partizan ili nije Partizan. Jednostavno, Kalinić je uvek opasan, posebno u odsutnim trenucima. Ja sam prilično siguran da će sutra biti neizvesna utakmica, zato što ne vidim da jedan ili drugi tim mogu da se odvoje rezultatski, tako da treba paziti Kalinu tokom celog meča, posebno u završnici, kada će sigurno biti na terenu. Da Silva, ne znam kako je momak u Barceloni, dakle to mi je velika enigma, igra, onako dobije 10-15 minuta, dakle mislim da njega treba napadati u svakom trenutku, dakle momak u Albi nije bio petorka prošle godine u najgorem timu u Euroligi i evo ga sada ovde igra. I tu je taj Serta Čanle koji u posljednje vreme ima nešto manju minutažu, ali kad je na terenu, što kaže Kuzma, vrlo, vrlo nezgodan. Tako da, to je to što se tiče Barcelone. Kjurik, vidjet ćemo da li će igrati i da li će biti uopšte u sastavu, zato što kod njega je to onako prilično promenljivo. On je recimo jedini košarkaš koji nije igrao u meču protiv Panathinaikosa. Barcelona je vezala nekoliko pobeda u oba takmičenja, onako prilično lako i rutinski su pobedili Juventud u domaćem prvenstvu, baš se vidi u španskoj ligi ta razlika između Euroligaša i ovih ostalih timova, ali Kuzmo, pogledaj samo ovo što se tiče tabele ACB ligi. Je li to dobro, pošto je popolno očekivano? Pazi ovo, Real, Barca, Baskonija, prve tri pozicije, svi imaju skor 24, Euroligaši, ova sigurno u top 4, ovaj Baskonija se bori za top 8. Četvrti Tenerife, oni koji su prvaci FIBA Ligi šampiona i brane titul Ligi šampiona, je ovo Unicaja peta, Unicaja koja je osvojila kup, dakle isto igra Ligu šampiona. Šesti Juventus Evrokup. Sedma Gran Canaria, jedan od glavnih favorita u Evrokupu. Osma Valencija koja igra Evroligu. A Valencija podbacio. Da, i to je to, to su tih osam načih timova na osam pozicija. Tako je. Dakle, tamo nema nikakvo iznenađenje. I onda idu Breogan, Obradoir, Bilbao, Saragosa. Tako je, svi oni koji su skromni u to sad dobro ili nije dobro? Za špansku košku ili... Tako je. Samo što ih ima više, što im je jaka liga. Što ali onda je još teže. Ovdje kad imaš Partizan, Zvezda, budući se da vidite, pokažeš četiri tima ovdje. Ali ovdje je zacrpno osam. Upravo to kad kažu, sad, znaš da je bio komentar kada Zvezda i Partizan imaju ovakve budžete, pa evo, kao ništa nije mogu. Pa, pogledaj ovde. I ovde ove, tačno si rangirao ekipa i po nekim budžetima. Možda je tu Valencija zakazala. Ali ovi su svi plus minus tu negde. Napravili su dobre timove, imaju svoje ambicije. 24 ako imaju Real i Barcelona, to znači da su ih neko iz van tog kruga pobedio. Prema tome, sve je moguće i svaka liga ima istu. A koliko klubova pričamo u Turskoj? Koliko klubova pričamo u Grčkoj, da. Koliko klubova pričamo bilo gde, pa nije to baš da je sad broj od 20. Jednostavno, neko je tu, imaš mnogo klubova koji imaju svoju ideju stvaranja nekih igrača, mladi timovi, zadovoljavaju se, budu na od 4. do 16. mesta, samo da ne budu poslednji. To su sve neke legitimne stvari. Dušan Jakšić kaže, Luka Kuzma, ali smijem ovdje da ponudim karte za sutra, ostaće mi dve viška. I Stop kaže, pa ponudi si već. Daj meni, hoću ja da idem, čoveče. Ne da mi Kuzma me zezno za neke karte, obeća mi, pa me naravno ukanalio. Ali šalno na stranu, bilo bi lepo da stvarno neko od vas ide. Da vidimo šta još
imamo što u vezi Barcelone i Partizana, Partizan zaista dugo nije dobio Barcelonu, ali evo, vi koji možete da se setite toga, ja se iskreno ne sjećam nekog izveštaja sa tog meča, ali Partizan je pobedio Barcelonu pred početak sezone, to je bila neka prijateljska utakmica sa potpuno, ja mislim, sastavima drugačijim od ovoga što je danas. Ako neko može da se seti šta je bilo, to je bio, nije mogu da bude septembar. Pa možda je bio i septembar. Ali je bio avgust, Partizan pobeđuje Barcelona, gledam šta se dešava. Ja sećaš možda? Što je bilo pod zatvorenim vratima, Partizan dobio Barcu. Jeste u, na turneju u Španiji. Ja tako? Ali su bili neki timovi nešto bre, da, Barca, nisu bili svi, ne, svi bili na evropskom prvenstvu. Da. Ko je igrao, baš me zanima, nisam uspeo da nađem taj meč. Ali pre toga što se tiče onih mečeva u Euroligi, ja se sećam da Partizan dugo nije dobio Barcelonu. Posljednji put, ako se ne varam, nek me neko isprati, to je bilo ono u Beogradu kada je La Monica odlučivao da li je koš ili nije, kada je Mikel šutnuo, Robert skinuo loptu i kada je Partizan dobio. Ja mislim da posle toga Partizan nije dobio nijednu Barcelonu, ali evo prave prilike za tako nešto. Mečevi koji se sutra još igraju u okviru Euroligije su sledeći. Dakle, Partizan i Barcelona igraju poslednje od 20:30, tada se igra i meč Baskonija Alba, navijamo naravno za Albu. A sastaju se još Panathinaikos Bayern, timovi koji nemaju više šanse da se plasiraju dalje. Vrlo interesantan meč između Efesa i Armanija. Što? Efes, pa zato što jedni drugi gaje nade da idu dalje. Što? Namjerno, da me ukanališ. To je najinteresantniji meč bre ikada. A baš ikada. Ikada, nema ništa važnije. Navijamo za Armani. Da najemo za Armani. Da produži, da ono, apropo kanta ekipe, da se ušunjaju tamo neka. Da ugrize Partizan, zato ti, Ne mogu Partizan, mogu samo da se ušunjaju na osmo mesto. I to baš da se ušunjaju. Kako ne mogu da pa koliko imaju? Pa imaju 14-16. Ne da mogu, nego Partizan... 14-16? Pa da, oni sa Partizanom imaju bolji najemo za Efes, čoveč. Pa i Efes ima 14-16. Tako je, pa ti kažem da najbolji meč ikada, čovjek mi ne vjeruje. Da li prenosi? Kažete je 14. Siguran da imaju 14. Evo, sad će mi opet. Nisu povešali u Euroligi. Da, moguće da su oni nešto u kanali. 100% su oni. Ma 100%, 14-16 imaju jedni drugi. I Maccabi Virtus. Navijamo za Virtus. Maccabi je dobio, prenosio sam meč između Holona i Maccabija. Zaista se vidi razlika između... Evo sad je Holon i dalje aktualni šampion Izraela, međutim, doveli su na mesto Erika Grina, doveli su Manny Harris je ekstremno simpatičan igrač koji igra u Lakersima, koji igra u Clevelandu. Međutim, on je realno za Filipinsku ligu, za Tajvansku ligu, mislim da je odatle i došao. Dakle, daš mu loptu i on šutne. Ovo je Erik Green što je došao u budućnost iz Holona. E, ovaj ti je verzija još gore. Dakle, šutira, bato, a Tanak, znači kao panter, namisli pantera, koji nije toliko kvalitetan kao Panter, a šutira duplo više od Pantera. Pantarčić. Ma bre, meni Harris je ovaj čudo. A vidi ovde, kaže ovako Miloš Filipović, poslao ti 81-75 za Partizan. E, šta kaže? A Ivan Pejić šalje fotografiju iz nekog od listova i kaže ovako, da su košarkaši pobedili Barcelonu. I? Imaš nešto? I najbolje kažu, bio Lesor sa 19, dok su naneli Koprivica ubacili po 11. Sjajno. Panter i Petrović po 8, 5 Vukčević, Egzum, Trifunović i Andjušić. Eto ti strelci. Sjajno, ali ima Barcelona negde, ima lista Barcelona koji ima Barcelona, to... Barcelona, Davis bio najefikasniji sa 40 poena. I niko drugi nije dao ništa. Niko evo ga, drugi. Barca, Da Silva, Pauli, Martinez, Abrines, Higgins, Kjurik, pa Šečniks. A Kisedo Viljar nađe, ovaj nađe će da bude visoko plasiran na draftu. Bonilja Jakučionis. Kogo da je. Luka, da li se sećaš kad sam rekao da od Olaska Irvinga za Dallas neće biti dobro, a ti sve će to leći. Pa leći samo neće ove sezone. Ali nisi rekao kad. Se dešao, da. Javi se, Luka, mogu da ti nabavim kartu, drugi ima sezonsku, da ulazimo... Ulazimo da radimo, onako, da, javljajte se. Svi koji imaju viška kartu, eto, za mene, da ja ovaj onda vidim, neka šalju na Instagram. Tako da, eto, bilo bi super. Zato što ja iskreno ne volim da šaljem te novinarske za Euroligu, zato što se onda naguruju svi novinari koji postoje na planeti Zemlji. Ja ovaj volim da odgledam ABA ligu na te novinarske dnevne akreditacije, tako da, eto, vi koji imate više karata,
A možete da šaljete na Instagram Luka i Kuzma pa da se vidimo ako zaista neko neće da ide. Kažem, ja volim da budem među navijačima, iskreno volim da budem na tribinama kada su takvi mečevi, ovo kada je ABA, volim da više gledam ovaj, da više gledam sa te pozicije. Stisto je sa Dušanom Jakšićem dopisivo? Ne, kako? Šta ja ti stvarno treba, ima neke karte za tebe, Dušan Jakšić ima karte. Ne, on je ovde, nisam dopisivo, nego on rekao ovde da ima karte. Pa stvarno treba, da ti stvarno... Što da ne treba, da sutra, kažem ti, mislim da ne rade. Tako da, ovaj, što da ne. I hvala puno. Vidim da se već javljate ovde. Šta sam hteo? Hteo sam nešto jako bitno a da Smajlegić kažem. A Smajlegić kaže, Orahovac Montenegro kaže da je Smajlegić bio da se povredio na toj utakmici. Eto vidiš, to sam sve sad kada pričaju pa se sjetio. A evo ga, Kaseido 16 i Kjurik 13. Kaseido. Kaže Ivan Pejić. Šta sam bre hteo nešto u vezi Barcelone? Nešto sam jedan hteo. Jedan ili dve karte, znači, koliko ti treba? Dve minimum. Ma zezaš. Ozbiljno. Jedan, dve. Divno, ima da dobim 8 karata, budete sve moji da budu raštakani po dvorani. Divan si, šta ti kažem? Dule, tako, Dule. Dušan Jakšić. Šta sam hteo u vezi Barcelone, sam nešto hteo da kažem, nikad bitnije je. Kako uvek zaboravim, koliko mi je samo stvari prošlo ovaj, da totalno... Ovaj... A, vidiš šta nam šalje. Milan Lukačić, pazi šta šalje, vrlo interesantno. Kaže, apropo tretmana navijača u Barceloni, vidi, izašlo je da kupovina karata od strane navijača Albe nije dostupna. Ej. Od strane navijača? Albe. Barsa Alba. Proti Baskonije? Da, proti Albe. Baskonija Alba. Barsa Alba. Što treba da si igrati? Da. Aha. Neverovatno. To izgleda je neki njihov ovaj fazon. Da, izgleda da tako da ih baš briga. Šta sam ja hteo da kažem u vezi Barse, hvala, sunce mu žareno. Evo, Dušan kaže da je dogovoren, imaš dve karte. Živ bio, Dušane. Priča nešto, Kuzma, dok se ja setim šta sam hteo. Nešto, šta god. Da li sam ja još nešto hteo da kažem uopšte? Da, jesmo završili s ovim danom. S kojim danom? Pa ćemo najavimo i sredu. Hoćemo, samo da se ja setim Barcelona, Partizan. Pa to će potreći, čovječ. Partizan, Barca, ovo, ono, nađi, negde ni nađi taj mi je u glavi, 15, da je na draftu. I zauvijek ću zaboraviti. A kažem ti, baš sam ono rekao, sad kad Kuzma završi, ja krećem i ode zauvijek. Ništa. Prelazimo na sredu. Znate da je duplo kolo Euroligije, u sredu igraju Žalgiris Monako, gde navijamo za Monako, Olympiakos Asvel, navijamo da Bangavi Asvel iznenadi Olympiakos, toga naravno nema ništa, i Real Fenerbahče od 20.45, pa možda i najveći derbi ovo kola, kada pogledamo stanje na tabeli i ekipe koje igraju, i Zvezda Valencija od 19.00. Kuzma, imat ćeš studiju vjerojatno pre 6, tako? Da, oko 4 krenemo. Da. A koliko ranije sad kreće? Kreće jedno sat i... Sat i po. I koliko dođeš ranije u dvoranu? Koliko dođeš pre toga? 2,5 sata. Dođem 5 minuta pre početka. Šta ima, dolazim ranije. Tu sam blizu. Šalo na stranu... Što ne nosiš Luka i Kuzma majice u prenosima Zvezde? Pa zato što imamo neki kao način oblačenja. Pa da. Šalim se, ne pita niko. Ne pita niko? E, sad ovaj, ja se ću nosu. U ine. Znaš, zahvalan je posao kada možeš da predvidiš šta te očekuje. Neka energija, neka dobra utakmica. Stvarno je bilo pred poslednju utakmicu da su očekivanja bila svakakva. Samo ne ono što smo gledali. Gledali smo zaista, mislim, jednu izuzetnu utakmicu. Pa onda se nadam da će ova biti sledeća. Zato što koliko god negde javnost pričala ima šanse, nema šanse, ja mislim da to igrače ne treba dotiče. To je za njih Euroliga. Pojedini igrači možda sad igraju Euroligu pa ne igraju sledeće godine. Nije to baš zagarantovano za svakoga. Prema tome, velika šansa da se promovišeš u takvoj utakmici protiv jedne Valencije koja je ozbiljna ekipa, koja je možda jedna od najorganizovanijih ekipa, ako mene pitaš, u toj nekoj njihovoj hemiji, odnosu, zaštiti igrača, porodičnom odnosu. Možda to je Valencije? Valencije, da. To je ozbiljno narušeno. Jeste. Tamo gori sad, tamo je Prepelić. Ne, Prepelić je suspendovan.
nešto se nezdavni Mumbru, nešto su uprli prstom u njega, tamo Valencija, što se tiče eto, tih vidiš. Odnosa, verujem i to je potpuno drugačije od što smo mislili. Dobro, i do zgodan moment da Zvezda to iskoristi, ali oj da, ja sam dugi niz godina mislio i ubeđen sam, s obzirom da su pojedini igrači tamo celu karijeru, da je baš tako i videli smo sve neke ljude koji su igrali tamo i u krajnjem slučaju Milović igra u Valenciji i priča mi koliko je to sve bilo fino i koliko je ovaj, priča tebi u podcastu, meni ništa nije rekao. Ne, meni vam podcast onako priču, kažu, nema nikom da kažeš. Samo Valencija. Samo, priču, danim. Ne, kaži, možeš kažeš samo ne u Luki. Samo ne, kažeš da sam ti šta rekao. Kuzma, da idem nastaviti, izvini. Ne, ništa, dobro. Valencija je ekipa koja je pobedila 3 puta srpske klubove do sada. Sve tri, dakle, dobili su 2 puta Partizan, dobili su 1 Crvenu zvezdu. Da li je vreme, Kuzma, da se to prekine i kakve šanse realno ima Zvezda ako Valenciju dobije? Što se tiče konkretno odnosa Zvezde i Valencije, dakle, Zvezda ako dobije ovo ima isti skor kao Valencija. Dakle, Zvezda ide na 14-17. Tako je. I Zvezda posle, ajde da kažem, ima pristojan raspored, tako da nada živi, a živi će još više ako se dobije Valencija, tako. Tako je. Koliko to može da utiče zaista recimo na navijače dok postoji ta šansa da jednostavno se i takva energija stvori? Stvarno je bila dobra atmosfera. Sad ljudi iz nekog razloga smatra se da je puna dvorana i dobra atmosfera. Ne mora da znači. Dakle, i bilo je vreme utakmica kada nije puno, a bude fenomenalno. Ljudi to nekako povezuju sa brojem. Nije to mnogo važno. Tako da, zaista me u stvari iznenadio, ovaj, iako sam bio vrlo, nemo kažem oštar, ali mi je bilo zasmetalo jer sam na tih sat vremena do početka shvatio da je ne polu prazno, nego je pretilo da izgleda da neće. Da, priča se tamo. Međutim, neverovatno kako se dobro popunilo, kako je izlazak na teren već izgledao i kako su ovaj, nagradili svakog igrača koji je ušao i izašao. Prema tome, ja se zaista nadam da će tako biti i u nastavku, zato što je ta podrška potrebna i u krajnjem slučaju i Partizan i Zvezda su pokazali da se ne bodri ekipa samo kada sve ide, nego je potpuno normalno da navijaš za svoj tim i kada su teški momenti. Prema tome, sve bi me iznenadilo i zaista sam mislio da onako bio sam razočaran, ne zato što sam verovao da će biti loša atmosfera, nego zato što ti momci daju sve od sebe svake nedelje i zaslužuju podršku navijača i naravno da ti prija da igraš pred većim brojem. Ako se ponovi onaka atmosfera, mislim da Zvezda može do tog jednog vrlo bitnog trijumfa u smislu promene percepcije šta se dešava do kraja sezone, ulaska u neku seriju pobeda, sledeća utakmica protiv koje Zvezda, ekipa protiv koje Zvezda igra je Asvel, koji nije nepobediv ni na jednom mogućem terenu. Nisu izgubili desetak meča. Upravo to. Ono dolazi Olimpijakos koji već može da obezbedi ta prva 4 mesta, mogu da se suoče sa kojim god hoćeš problema, povredama, mogu da odigraju utakmicu koja nije važna, može da Zvezda odigra nešto što bi mogla da ih poremeti i da se čeka ta poslednja. I kažeš, uradio sam sve što sam mogao. Ako Zvezda ne uspe, a male jesu šanse, zaista male šanse, mora se poklopi mnogo rezultata, samo konstatacija može da bude uređeno je to negde još ranije, ali ne u tih 5 utakmica gde si dao sve od sebe. Onda se analizira zašto samo jedna od te 2 protiv Nemaca u duplom kolu Alba i Bayern nije pobeđena, da ne govorimo o Žalgirisu i 9 razlike na 5 minuta. Prema tome, biće vremena za analizu, ali upravo verujem da igrači žele da urade sve što mogu i sve su im izjave takve. Bez neke prepotentnosti i bez neke euforije, jednostavno kažu... Zvezda pobedila Valenciju tamo, samo da se razumemo, 77-75, a ja koji govorim da je Valencija dobila srpski klub. Nije, dobila je. Mene bole ti porazi Partizana, pa sam onda zato projektovan. Zvezda dobila dobru utakmicu i pobedila i evo, i sad naravno i Valencija želi da se revanšira. Da. Jeste, sada kada se setim, to je ono bilo kada je Petruše tamo čupao obruče. Obručeve. Obruče ili obručeve, Kuzma? Obručeve. A obruče, baš lepo. Obruče. Da, nema šta. Crvena zvezda sutra, rekao bih da je posle onakve partije proti Baskonije, definitivno favorit. Nije se igrao taj meč proti Monara. Ajde, ko će izaći, možda stvarno Zvezda ima zdravstvenih problema, da ima ko će izaći na teren. Kuzma, koliko recimo to što je, ti si rekao da je u Valenciji ima igrača koji su tamo igrali celu sezonu, taj Mumbru, dobro je zna Ivanović, celu karijeru, imaš Mumbruja kojeg Ivanović dobro pozna, imaš Nedovića koji igra u Valenciji, koliko su to recimo bitne stavke sutra? Ne.
Mislim da ih nema. Mislim da, da ovde... Ne, ali izvini, Nedović malo malo igra protiv bivšeg kluba ili protiv nekog koji, znaš, pa on, kao... Promenio ih je, promenio ih je dosta. Da. Ovo, može da bude samo da ostaviš još bolji utisak, da te se sete sa nekom setom i kažu, ovaj nekad igrao kod nas. Nema tu nekog pretranog, neke pretrane veze sa, sa klubom prethodnim, ali ima činjenica da je Ivanović daleko iskusniji od Mumbroja i stvarno ne vidim način da ga ovaj nešto sad iznenadi. To bi mene iznenadilo, da što mislim da Ivanović neko ko je spreman na sve moguće stvari koje se dešavaju na terenu i negde, negde znam da će ovo malo glupo zvučati, ali negde razumem zbog čega je nervozan kad nešto ne upali i više mi se čini da je do igrača u određenim momentima nego do loše postavke. Zato što, znaš, kako krenu loši rezultati ili manje dobri rezultati, odmah krene da on ne zna ili mnogo seče ili, znaš, to je jedna šira analiza o kojoj ne bi trebalo svako da komentariše i da priča i ono što je vrlo bitno, izvući maksimum iz ove ekipe jer sledi nešto što je ipak ovde takođe bitno, a to je finale ABA ligi. Ne želim da minimalizujem. Neko je rekao da sam ja bio u fazonu... Opet i neko, pa ne, neko je pričao, zato, pa, zato što je, znaš, ono, kad neko hoće da čuje. Nisam pričao da je mala stvar ući u top 8 i nisam pričao da ne postoje ambicije kod svih, naprotiv, postoje ambicije, nego samo kažem da je splet okolnosti da li će neko da uđe ili neće. Tako da, Partizan, ako uđe, a Zvezda ne uđe, Partizan se u tom trenutku bori na dva fronta i to će biti jako, jako iscrpljujuće. Video, spomenuo si Cedevita Olimpiju, kako će izgubiti posle ovog kola, ili tako, oni se fokusiraju samo na jedno. To možda bude zaista opasno ako se fokusiraju i urade sve što treba da iznenade. Tako da, čeka nas još dosta zanimljive košarke, a ja bih voleo da ta nada traje, zato što mislim da je to u svakom igraču mora da bude, da pobeđuješ, da želiš da pobeđuješ, da ne prepuštaš ništa slučaju, da jednostavno gradiš neki svoj karakter, da... Da, da, da navijače ubediš da je to to, da ti veruju, da se podigne cela ta atmosfera. Tako izgleda navijenje, tako izgleda sport. I navijači nemaju poverenje u one koji gube. Ali generalno, sad govorim generalno, pošto kaže da to Ivanovićevo i Nedovićevo možda nema, nema težinu. Kada pogledamo realno dolaskom Duška Ivanovića, Zvezda je zaista odigrala, pa rekao bih, sve dobre mečeve protiv španskih klubova. Jeste se ovde izgubilo od Reala, ali si ti prvi rekao da se dalo sve od sebe, da to nije utakmica ovo. Barcelona, Barcelona Ligano, tamo i ovamo sve na jednu loptu, ovde izgubljeno na način koji su izgubljeno. Valencija dobijena tamo, Baskonija sada ovde. Zaista delo je da Zvezda pod Ivanovićem igra najbolje protiv španskih klubova, bolje nego protiv ostatka ligi, zato što ti kada kažeš Zvezda ima za čim da žali, to su uglavnom Alba, da, Bayern, da, Žalgiris, da, Panathinaikos. Da. Dakle, nije to nešto. Tako da, jel to ima neku, neku težinu možda? Ima težinu možda u tome što, što sećaš se kako Ivanović na prvom izjavio da prati sve. Sećaš se na prve konferencije na štampu. Ja mislim da je on, na primjer, pa i Zvezdu. Bio, da. Pa i Zvezdu. Ja mislim da je on bio fokusiran na sve tako što je. Se dešava u Španiji. Prosto tamo mu je... Logično. Tamo je, jel tako? I onda je on znao i možda zaista bolje poznaje neke stvari. Drugo, možda su ti zahtevi prema igračima bili jednostavniji u nekim određenim momentima. Negde su sigurno zakazali, negde je bilo previše informacija, sve ima nekih hiljadu svojih uzroka. Opet se vraćamo na ono iskrenost, kako ih naći i šta su. Može se odrediti da kažeš, ej, stvarno u tom trenutku nisi imao sluha za Žiku, Miku i Peru, pa su oni podbacili. A možda bude i nešto drugo. Ali veliki je problem, i to često volim da kažem, u odbranu struke, iako nisam trener, ali u odbranu struke da je mnogo drugačije kad naslediš ekipu i kad praviš ekipu. I to ne može niko da objasni da je isto i da je bolje i da je lakše. Jednostavno, poštujem što je pokušao od svakog igrača da izvuče šta je mogao. I to je jedna divna stvar, zato što preseći je najlakše. Zamislimo sad, kaže, ej, ne računam na ovu trojicu. I znaš onaj moment, ti kažeš ne računam na ovu trojicu i trojica se povrede i moraš da ih ubaciš. Nema goreg osjećanja i osjećaja za trenera, sad ti kao, ajde, uđi igraj. A ovaj te gleda i kao, sad igram. I to ne valja. To mogu budu profesionalci, koliko god hoćeš, to stvara jako loše odnose. Ja mislim da je on time sve izbegao i da je napravio šta je napravio i da možemo da pričamo o tome, ali tek kad se sve završi. Ali kad se sve završi, da li misliš da sada on, kada je dobro upoznao sve ove igrače, rekao si, serviran mu tim i to je taj tim koji je dobio, da li očekuješ, ako Duško Ivanović ostane trener, a realno da će ostati trener, šta, da li očekuješ tako? Pa naravno. Pa kako da ne očekujem? Pa bio bi lud kad ne bi promenio ništa. Ali to je pravi tajming. Završite se zovu sa tim timom koji ti ovo, ne sad ja da dođem i kažem osim. Tako je. Znači, zamisli na sve, sad snav potrošen novac od početka sezone, sa dolaskom dva igrača, sa sve onim, svim onim što se dešalo, sad ti kao, ej, znaš, nisam zadovoljan onim. Pa, vrlo verovatno da nisi, jer to nije tvoj izbor. Samo po sebi ne može bude tvoj, ovog trenera i ovog trenera. Ali to je tim koji je nasledio i sada, evo sad navijači koji su mnogo kritičniji bili od mene u odnosu na Bentila, kažu,
ovakav ventil sa posljednje utakmice treba. Sam iskoliko je sad to trebalo vremena da dođe do toga. Daj Bože da je ova sledeća utakmica i ona tamo, taj ventil. Pa kažeš, ok, trebalo je vremena, shvatiš. Pa ajde pogledamo, znaš, ljudi često kad uporedim Partizan i Zvezdu, šta je on sada upoređio? Ali nije funkcionisalo sve. Nisu svi ovi igrači igrali tako dobro pre samo 3 meseca. To je potpuno normalna stvar u jednom procesu koji je slaganje kockica. Prema tome, Željko Bradović je ove godine imao sreću da je to njegov tim. Koliko god neko sumnjao i mi pričali o tome da li je Egzum 1, ubedio nas je da je 1 i da mu treba za ovo za što mu treba. Da li mu treba za asistencije? Definitivno smo shvatili da mu ne treba. Iako mi možda razmišljamo da je playmaker i neko ko asistira. Ali on je sad napravio ono što je trajalo, pa nije išlo, pa je bilo uspona i padova, došao je od toga da Partizan igra odličnu košarku. Ivanović je uspeo nešto što retko kome polazi rukom da napravi to kako je došao, a onda se opet oseti. Tako da je samo pitanje momenta kad će to da se desi i najveća razlika je jako loš start Zvezde, koji je čak prouzrokovan ne toliko lošim igrama koliko je raspored bio poprilično težak. I možda sad vrati film, samo da je ta utakmica koja je takođe bila dobijena protiv Panathinaikosa, možda da je ona samo ona da je pobeđena, ti imaš ovde drugačiju situaciju na tebe. Da, da bi Ivanović došao, da je Zvezda imala dve pobjede. Tako je. Ali to je samo prapočetak. Znači, kreneš odatle, jednostavno to su neke stvari koje nisu predvidive. Kad smo videli kako je startovao Alba, već je krenuo u Alba ove godine ima da gazi. Nisam verovao u to, ne verujem ni sada. Alba 3-0 i onda... Onda pogledaš Baskoniju i kažeš, neko mi je dao podatak, kad smo pričali o Howardu, da je on strovalio nešto 33 Zvezdi i Partizanu, onda šutno 72-11, na primjer. Znači, neverovatno nešto što se dešava, ali to tako uglavnom ide. Partizanu i Zvezdi. Pa eto, valjda ima inspiraciju, otkud znam. Naš Sale Ristić koji non stop donira, kaže, imam par opravdanih izostanaka, ali pratim posle live-a uglavnom. Kaže, pozdrav momci, mislim da Zvezda treba da odigra sve ovo do kraja za sebe i da ju svaka eventualna pobeda podigne formu i mola za završnicu ABA ligi. Ti kao da si Kuzmin. Kuzmin je ono brat blizanac, tako Sale ovog. Sale, koliko nam je para donirao u live-u, ja mislim da je red da skupimo to i da odemo kod njega u Ameriku. I onda sve da nam plati tamo. Taman toliko imam, ali da on plati da, to. Da. Kuzmi, imam tri pitanja. Prvo je kratko, pazi, tri pitanja u vezi Zvezde. Prvo kratak odgovor i onda imamo kompleksna pitanja sa teškim odgovorom. Da li misliš da Duško Ivanović treba da ostane trener šta god da se desi sa Zvezdom do kraja sezone? Da. Dakle, Zvezda izgubi 3-0 od Partizana u ABA ligi i sve. Dakle, da to ne treba da utiče na status Duška Ivanovića i sve. Ne treba. Taj odgovor mi treba. E pa i sad ovo. Ajde. Sad si me navukao kao. Ne. Sećaš se kad ti u podcastu i kao, sad poslušajte šta je rekao. A šta je bilo sa Vladom Ivanovićem, šta ćemo sad? Ništa, štikio sam je. Koliko je to bilo moguće? Pazi ovo, Kuzma. Pazi. Mi, realno, što se tiče Crvene zvezde, znamo šta mogu stranci. Tako, Kampaco zna šta očekuješ od njega, od sutra očekuješ da on pokida, da bude lider Zvezde, rekao si pleše po terenu. Dakle, znamo šta je Kampaco i šta treba da bude od njega i to je to. Znamo koliko su limitirani Bent ili Hasan Martin, iako su obojca odigrali poslednji meč dobro protiv Baskonije, ali nisu to igrači koji će da naprave prevagu u ne znam kakvim trenucima. Vildosa ne znamo da li igra, ali od Vildose znamo šta da očekujemo. Ne pravim sada namerno razliku između domaćih i stranih igrača, ali šta očekuješ od domaćih igrača Zvezde sutra? Nedović samo si pričao da treba da preuzme da bude lider, ali čekamo opet i tog Dobrića koji oscilira. Marković, znamo da može da bude bitan. Petrušev, taj Dalibor Ilić je ko dobije šansu. Dakle, mislim da bi sutra mogli da naprave razliku domaći zvezdini igrači, da računa naravno Ivanović, Ilić, sve to kao naš. Pa mogu, ali svi se to nadaju i svi to očekuju već neko vreme. I to ide gore dole. Neverovatno je da su Lazarevića neke partije s početka onog momenta kad ga je Ivanović, pošto su istrepali da ga eliminisu, a meni nikad nije delovalo tako, da je on odigravao neke mnogo konkretnije partije sa brojem poena, sa skokovima. Odjednom mu se izgubila ta neka napadačka uloga i on uopšte više ne uzima, osim kad je na strani pomoći stigne lopta i neki završetak napada. Međutim, Mitrović, Dobrić pružaju sve ono što mogu u tom trenutku. Meni je žao kad Dobrić promaši onoliko šuteva otvorenih, zato što znam da je mnogo bolje od toga. Ali on svojom energijom zaista uradi veliki deo posla. Tako da, ja ne vidim da tu postoji neki veliki broj igrača koji toliko osciliraju, toliko ovih, koliko se očekivalo od onih koji su dovedeni da naprave razliku. Dobrić je tu i mi smatramo da je on tu i to je to i on je Srbin i igra u Zvezdi. Pravi razliku ili ne pravi razliku? A kad neko dođe kao stranac, u njega su uprte sve oči. To je osnovni problem, što pojedini nisu unapredili igru Zvezde.
I ti sad zaista možda postaviš pitanje da li stvarno taj neki Lazarević sa minutažom, ne sa minutažom, sa ulogom Bentila, da li bi on dostigao to što Bentil radi? Možda i bi, otkud znam. Ali kad imaš ovoga, prosto moraš da ga koristiš, zato što je tu doveden da pravi tu razliku. I ovo pitanje je sada ide još šire, a volio bih da čujem i vaše mišljenje. Šta se vratiš za taj telefon, znaš kako je pitanje, treba ga saslušaš ono, da se popravo koncentriš. Dakle, moj utisak je, a podelio sam to sa nekim ljudima, pa kada onako nabrojiš, pa i oni kažu, je, stvarno, da, jeste, ali ne znam o čemu se radi. Šta je, pade nešto, a? Ostao da smo, 1000 evra moramo da damo. Dakle, ispo šaf. Ma bre, radit ćemo, vajde. Aj mi se raspadne bre mikrofon, čovječe. Neće, samo ti ovaj, kuliri. Sve što ga drži je tu. Dok Kuzma ovaj, traži ispavio da ide šaf. Ispavio da ga sačuvam, evo ga ovde. Slušaj ovako, Kuzma. Ajde. Godinama unazad mi se čini da je Zvezda za neke strance odskočna daska. Volio bih da grešim što se tiče... Da, izvini. Ne diram ga. Volio bih da tako ne bude u slučaju Kampaca i Vildose, da ovo nije njima sada prilika da se posle klizanja u NBA ligi ovde sada Zvezdi predstavi da onda jedan ili drugi odu. Ali kada pogledaš imena, Lorenzo Brown, Ty Lloyd? Da. Dakle, Jordan Lloyd. Pa recimo, i Billy Barron, koji je bio u Zvezdi možda i najduže, ali ovo, ali dođu igrači na po jednu sezonu. Evo ti najbolji primer. Kevin Panter i Matias Lesor u Zvezdi i u Partizanu nisu isti igrači. Da li ti stranci često koriste Zvezdu kao neku usputnu stranicu da ovo, zato što ja ne koriste znam koji samo Zvezdu. Ali pazi, Brown u Zvezdi i danas. Danas je Brown jedan od najboljih igrača. Ali ja nisam mogao da ga smislim. I dan danas ne mogu. Tako je. I možda imam fenomenalno. Pa prosto... i ti govoriš za Pantera, kad si rekao, kad se sećaš u Zvezdi, sećaš ga se po nešto. Lesora se... Sećam se po onom pasu Asvelu u kontrasmeru. Da, ali vidiš, i tako je počeo sezonu, ajde da kažem, podsjećao na to u Partizanu, ali se zaista doveo u red. Čini se, zašto u Zvezdi ne eksplodiraju neki stranci i ostanu u klubu. Pa Jordan, pa vidi, to sad sve zavisi. Ako ti dovedeš Jordana Lloyda i on te stavi pred svršen čin i kaže ja hoću na godinu dana. Ili hoću na dve godine sa izlaskom. Pa ne možda ga ne potpišeš. A ja se bojim, znajući i Zvezdu i Partizan, da nikad u pola sezone ne može neko tamo da izađe za 100 i kaže koliko si ti ono beše 500.000. Ja za sledeću ne 500 nego 800, jer ne verujem da ima tih para. Da li me razumeš? Ne možeš da obećaš ništa što nije realno u tom trenutku. Naravno, to neko treba da sagleda, ali ja verujem da svi ti ljudi unutar klubova žele samo, prosto nemaju te financije da u tom trenutku mogu da barataju. Kako zove ovaj momak što je otišao? Austin Makabi. Hollins. Da. Hollins je otišao bez veze. Davidovac je otišao bez veze. Ne kažem da nije dobio fenomenal ugovor, ali zamisli da je Davidovac u nekom momentu sa nekim parama koji su tu negde, jel... nalaze se, pa ti kažeš, e, daj bre da ponudimo sada dok još možemo. Mislim da nikad nije bila ta opcija. I šteta je kad neko napusti, naročito neko ko ostavi utisak i neko ko želi da igra tu, ali mislim da to neka neminovnost. I s druge strane, malo je onih koji se poistovete sa klubom. Ti sad imaš Partizan koji faktički ima igrače jer od poverenja prema treneru, energije koju su stvorili i neki odnos sa navijačima, oni prosto uživaju svemu ovome. Ja bih voleo da je svako od njih rekao, ok, sad ne postoji ta ponuda koja će nas da poremeti. I dođe neko i kaže, Pantere, 2 miliona. I on sad kaže, ne, izvini, volao bi da postoji, ali mislim da tu i neki taj ulog novca igra ozbiljnu ulogu. I verujem da ono kad mi pričao Mića Berić o situaciji u Partizanu, ja verujem da ni u Zvezdi nije uvek bila sjajna situacija kad se igrala Evroliga. Pa si nekad krpio, pa si nekad dovodio, pa još veća šteta ispadne kad taj neko ode na pola sezone jer stvarno nije zaslužio, a ti mora ga isplatiš celog. To su zaista ozbiljni problemi sa kojima ne može se nose i mnogo bogatiji klubovi, a ne Zvezda i Partizan. Ali Zvezda onda treba da se okreće generalno pojačanjima koji ipak kada dođu imaju te neki osjećaj za klub. Evo znam ti primjer, konkretno Jake Blažić, koji je najbolje odigrao u Zvezdi, pa kad je otišao iz Zvezde nije bilo. Imaš primjer Cirbesa, koji je zaista prihvatio sve tako, i onda gdje god je otišao. Pa jeste, dobio neki nenormalan ugovor od Makabija, ponos Izraela, Makabi, to je za njega u tom trenutku mnogo bolje nego Zvezda. Ok, može svako tako da posmatra, nije to sporno, ali valjda razmisliš i gde odeš. E sad, ako je nesrazmerno veliki ugovor, ako on u Zvezdi igra za 112.000, a ovde ode za 1.200.000, aj šta ga pitaš? Šta, kao najbolji navijači, sad ja igram u atmosferi. Pa prosto čovjek rešava neke egzistencijalne pitanje. Odlazi u najgoru ekipu po njega moguću na svetu
i dešava mu se da više nema ni približno dobru sezonu, a bio je fenomenal. Nisu laki ti izbori, a mislim da se ljudi uglavnom rukovode novcem. Kažem ti, ja sam debil koji se nekad rukovodio nekim drugim stvarima. Meni je to bilo nekad, drago. Da. Pa da, nekad kad sam mogao da biram. I onda mi je bilo drago što je tako. Možda bi mi neko rekao i, znaš, kad bi mi sad napravio scenarijo gde sam izgubio neke silne pare, ali nema tu, nešto ima, kod svakoga od nas ima neku vrednost, nešto što ne može da se izmeri. Da li posle svega ovoga što pričamo, da li misliš da akcenat ipak treba da bude na domaćim igračima? Uvek. I ja sam ubeđen da je Željko Obradović dolaskom u Partizan naišao na bolju situaciju, da je taj neki fond igrača bio nekako veći, da bi on sigurno imao drugačiju ekipu. Ne drugačiju ekipu u odnosu sa na broj stranaca, nego bi možda imao još dva raspoloživa igrača tu negde u backupu, ali nije bilo moguće. I mislim da su bili strpljivi i sa Dangubićem i sa Zagorcem, da prosto nešto nije funkcionisalo i da jednostavno nisu mogli da ostanu. I ne mislim da se bilo ko od njih oslobodio ono kao, ej, ovako ćemo, sad ćemo nađemo ovakvu dvojicu gde hoćeš. To ne mislim. Samo jednostavno nešto nije išlo, što mi ne možemo da znamo. Koje bi ti volao da vidiš igrače da se vrate u Zvezdu ili ovo, ili imaš neke onako koje bi... Ajde, razmislim za sledeći podcast. Mislim, ne mogu sada da naši izgleda. Ali Kalinić, Davidovac sigurno, tako? Da, apsolutno. Ja da sam Davidovac ne bi ni išao, ali bi volao da me cene. Ja mislim da je to igrač koji vredi ceniti za da bude tu. Ne može nikad da bude najskuplji, ne mora da bude najskuplji, ali mora da bude vrednovan. Da, i glupo je pričati o Guduriću koji je potpisao sad ugovor, ali takav tip igrača, da, tako. Da, ali dobro, Gudurić odlazi u NBA, znaš, nije ni to, kada odlazi u NBA, onda on možda bira i sad on se nalazi u Feneru gde je to i hahaj lepo, dobro se sigurno osjeća u Istanbulu, ne kažem da ne bih volao da ga vidim, ali nije realno. Međutim, ovi igrači, pazi, on je ipak dosegao NBA, Davidovac nije dosegao ništa slično. Ja mislim da mi je meni bio prosto šok i drago što je otišao, a šok da je ispušten. A pitanje da li je moglo da se parira. Kažem ti, sve sad nagađamo. Volio bi da je neko reagovao ranije i rekao, je, slušaj, ti nemaš ugovor za sledeću godinu, sad ćemo mi to povisimo. I sad, ja ne znam, karikiram, red veličina nije više 200 ili 300, nego je 500 ili 600. Možda bi izbegao taj neki ugovor i rekao, ok, i ovo mi je super. A Teodosić i Bjelica ne bi te istručene što kažeš igrače koji su mislim već. Mislim da ja želim da ih pamtim kao jeste, sve i da ja sad želim dođu. Da ih pamtimo kao majstore. I onda kad nekoga gledam, kažem ti, imao sam priliku jednog čovjeka da gledam potpuno van fore, a smatrao sam da je majstor i ne izgleda lepo. Ne izgleda lepo toliko da mi je bilo tužno da ga gledam. Posjećaš mi sad ko je, ovo? Posjeća ti. Dobro, Kuzma, to je to što se tiče Euroligi, kompatirali smo pa, sve. Pa nije to što se tiče svega. Nije. Sad ja, Miksi i ja pričamo o NBA ligi narednih 6 sati. Ništa, ljudi, prelazimo na NBA ligu, ali bi mogli da ispucamo drugi free bet. Koji, Kuzma, hoćeš ti ili hoćeš ja? Ti. Nemaš ovaj... Koji ti bio prvi free bet? Beše, bio ti košarkaški? Ma gde bio košarkaški sa John Travolta? John Travolta? John Travolta nije uspeo na onom... Rajliju? Da. Raideru? Raidel. Izmišljen je inače, znaš, Raidel High School. Sve? Postoji. Pa postoji. Čovjek postavlja izmišljenja free bet pitanja, prosto nevjerovatno. Nije izmišljeno za Nikolu Beljkaša. Za Nikolu Beljkaša nije, da. Ništa, drugari. Ajde, neka bude drugo free bet pitanje. Sledeći. Hoćeš Partizan ili Zvezdu? Šta ćeš? Jeli Kuzma? Hoćeš Partizan ili Zvezdu? Ma šta bi što hoćeš, ajde samo ispali. Nabrojite po dva stranca u Partizanu i Zvezdi iz prethodnih sezona, ne iz ove sezone, dakle i ne računuju se igrači koji su sada, dakle ne možete staviti Panter ili Dea. Nabrojite po dva Amerikanca koji su igrali u Zvezdi i u Partizanu u poslednjih nekoliko sezona, ali da nisu trenutno u klubu. I dakle, naračuna se ova sezona, dakle, ne mogu Panter i Ledeji. Nabrite po dva Amerikanca, zato što smo pričali sada o njima. I eto da vidimo ko će brže, zato što volim ta pitanja gde nema interneta, pa da se googla, pa da ne znam šta, nego ljudi moraju da znaju. Po dva Amerikanca, inače, mi se možda ugasiš ovaj pol, koji ima matematički nejasan. Pazi, ovo, imamo 1650 glasova, ko navija Partizan Zvezdu i 1450 ljudi u live. Partizan 61%, ovo postaje grobarski podcast. Znaš da su nam ranije rekli da smo ovaj... Evo pitanje za free bet. Pa kako free bet, gotovo sad? Gotovo? Pa gotovo, možda bude sledeći samo. Po dva, evo ga, Ilija Živodinović kaže Lloyd Collins, Cedric Mika, McIntyre.
Može, Ilija Živodinović dobija... A već bio prvi. Jest. Treći, imam treći. Neša šalje treći, samo da mi kaže... Hoćeš odmah da ispucamo treći. Hoću, odmah. Ajde. Samo da mi kaže o kojoj u pitanju, da znamo šta da zvoli. Za treći free bet, pitanje postavlja Kuzma, a u stvari ga postavlja Neša. Postavlja ga Neša. Izvoli. Jedini NCAA prvak i NBA šampion, jedan trener, koji je NCAA prvak i NBA šampion. Jedan trener koji je osvojio titulu u NCAA ligi i u u NBA ligi je... Je? Ja znam ko je što... Kaže Neš. Što na mene pokazuješ pa... Još ako znate u kojim klubovima je bio, dodatni, ne morate, dodatni samo stavite 7 dinara trener. Na free betu, 1007 dinara. To je free bet, tako da slobodno možete da odgovarate. Slobodno možete da odgovorite. Pa da, zato što je sad ovde... Sad piču, ne, ali ovde sad, pazi, Morrison, Kinsey, Frki, Mrki, Larry Brown. Larry Brown. Ko je to rekao? Vugrbić. Pjeva ovaj Vugrbić. Jeste? Ali znaš kako je odgovorio? Vuče s kim? Vuče s kim? Da li da mu ovaj, priznamo Ler i Brown? priznat ćemo, naravno, Vuče. Aj, jel neko zna? Bez brige. Još jedan free bet. Sa kojim timovima? A ne, sad će googlaj. Ne, s kojim timovima. U koliko sati? Bio je sa Detroitom. Evo, nešto pitali smo, nešto je se zadovoljeno. Hvala ti nešto nas gledaš. Larry Brown je bio u... Nedavno Alan Iverson izjavio kako je trebalo više da sluša Larrya Browna. Alan Iverson koji onako nema otprilike takve ovaj, komentare. Ali da je trebalo bolje ovaj, da prati njegove savete i da bi verovatno bio i uspešni možda došao i do titula. Ali Larry Brown je bio u... u Detroitu, u trenutku kada je igran onaj meč između Indijane i Detroita 2004. Malice in the Palace, znaš kada su se tukli? Da. Dakle, to je utakmica koja je onako potpuno izmenila NBA ligu, u smislu da posle toga više ne mogu da ulaze igrači sa klupe u takvim kavgama, ali Indijana je tada imala takav tim da su mogli do titule sa Artestom, sa Jermaine O'Neillom, sa Stevenom Jacksonom, sa Reggie Millerom koji još uvijek igrao i zaista su gazili na istoku i onda se to desi i bio je taj dokumentarac na Netflixu, ali mimo toga zaista mislim da je tu Jermaine O'Neill najviše ispaštao zato što je Steven Jackson osvojio titulu sa San Antonijom, Ron Artest sa ekipom Lakersa naravno i tu učestvovao sa onom trojkom protiv Bostona ozbiljno u tituli, međutim Jermaine O'Neill, njegova karijera je krenula potpuno izbrdo, manje para, manje svega, jako je zaradio sve i svašta u karijeri. Ali Jermaine O'Neill, ko se seća, je bio sila, tada najmlađi igrač koji je došao u NBA ligu i zaista mi je žao što nismo videli tu Indijanu kako treba. Pritom se Artest nešto brzo naljutio pa je otišao i posle se kajao, ali Artest je najveća faca. Znaš kada Artest neće da trenira ili ne znam šta i kaže, no mogu pita menadžere, mogu da imam penziju sad, ima 26 godina. Kaže, pa imaš još 6 godina ugovora, kao ne, malo teže ćeš da ideš u penziju. Ali to nešto promeni ime. Vap, Meta World Peace Meta, i Panda. Meta World Peace. Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Sam je promenio Kung Fu Panda. Neki panda je bio, da. Neki panda. Panda Manda. Manda Panda. Leo Armando kaže, Luka iznad Ilije sam odgovorio. Eto ti. Leo Armando, tebe znam kao poštenog čoveka. Ne bi lagao. Pa ćemo sada vidimo. Sad ćemo ekspertizu do 1. Leo Armando, nisam li ja iznad linije, sad ćemo da imamo. Sad vjerojatno gasi podcast zbog ovoga. Ja se to ne mogu da vidim. Nije isto nama i njima, na našem akauntu i na njihovom. Ne, live chat sam morao da stavim. Leon i Mando, Vuk je prvi po live chatu. Odnosno, Ilija je prvi po live chatu, tako, za ono. Vuk. Kaže Ivan, nije Vuk Grbić prvi. Kaže Ivan sada, pazi sad to. Uje. Kaže, prvi je BL, ili ti Nikola Kragujevac. Oj, bre... Ne može ovde. Ovde za treći je Vuk Grbić prvi, Larry Brown. A, Lawrence Harvey Brown. Milan... Šta pa ko je Lawrence Harvey Brown? Pa Larry Brown. Pa jebote čoveč. Izvini Vuče, Milan Milanović je prvi za ovaj. Za ovaj, za Larrya Browna. Ovo nisam ni ispratio. Dakle, ajde ovako. Naši iz Max Beta se neće ljutiti, pošto ovo je nedje trebalo da radimo 5 puta, a radit ćemo samo 3 puta. Dakle, Milan Milanović šalje za free bet i Vuk Grbić nek pošalje za free bet i Leo Armando nek pošalje za free bet i Ilija Živodinović. Pa kud puklo, može?
Da podelimo ovo sad, ovo su ipak naši likovi. To je tvoje pare, deli. Je, čovjek. Mora uvijek onda ubaci. Onda ne može, onda ništa. Šalim se, šaljite free betove, pa će valjda naši da prihvate ovi sa Max betome zaista. A imamo i kartu, da. Imamo i kartu sa utakmice kada je bila tuča. Mene se da pravi. Neša bio. Koji Neša? Pa Neša koji šalje, Neša Andrić. Neša bio na toj utakmici. Aha. Nemoj da bez nas. Nešo, dolaziš u sledeći ovaj... Vidi, kaže, sad čekaj prvo da proverim. Slušaj budale. Ko? Pa Neš, kao prvo da proverim. Sad mi rekao ima, pa sad da proverim. Sad moraš, sad moraš da nađeš. Dolaziš u goste sledeći put. Ko nije odgledao, neko odgleda ovaj Netflixov Untold, Malice at the Palace, tako da samo ovaj, rokite mikse, a sećite makljaža. Kako ne, ja sam ovaj uvek pobornik kada tako krene stvar, frka, ja. Nema priče. Pišite nam naravno da li se miksa čuje, tako da ovaj, to nemoj da menjamo, ali generalno moj miksa ne, gledam ovde. Generalno moj miksa. Kaže Luka legenda deli šakom i kao, pa kad nije moje, onda možda deliš kako hoće. Koliko si podelio free betu? Ma, svi koji su učestvovali. Svi koji su se javili. Što se tiče te situacije, ajde vraćamo se malo unazad. Ja sam zaista bio frapiran kako su po panduri ušli pa su onako mahali onim suzacem ispred Ron Artesta i ti neki navijači koji se pravdaju, koji su izašli na teren. Gde si ti tu? Na čiji strani? Navijača ili igrača? Pa uvijek sam na strani igrača. Pa ja sam iskreno, nema šta, još tim što je Ron Artest promašio onog, pa ga je ovaj što je ga gađao, ga je nešto kao smirivao, on je uhvatio onog jadnog od 50 kila. Ali Steven Jackson kad izlazi iz tunela rekao je mi smo zajedno u svemu i u dobrom i u zlu. Pa ja mislim da tako treba da odreaguje da odreaguješ u ekipi. Da je bilo propusta, da je bilo malo policije, da je bilo malo obezbeđenja i da je bio haos. Mada sve kreće od Ronalda Testa koji pravi onaj faul pa se smirio. Ali Benu Wallace-u je dan dva pre toga preminuo brat. Već je rešena utakmica, onaka faul. A opet Vuku iz prethodne sezone gde su igrali u play-offu, dakle jedno zaista onako bure baruta, što kažeš, ne znaš gde da upreš prstom, međutim što ti kažeš, ja sam uvijek na strani igrač. Pa da, naš, naroče je to tamo. Eto ti ja radim američki sport neko vreme i ja radim i ovaj malo prgavi, znam kakvi su ljudi. Naroče je to tamo. Mislim i znaš da mnogi dođu na tribine da se napiju piva i onda krenu provokacije i ako ti je loš dan i znaš, uvek može nešto da eskalira i u takvim situacijama ako možeš da iskuliraš, najpametnije i najbolje da iskuliraš, da sve ostane normalno, ali dešava se i da ne možeš i onda jedna situacija o kojoj će se dosta pričati, ko nije pogledao dokumentarac treba da pogleda, da, dobar je. Da, sve je lepo rekli onako i svi učesnici toga, tako da lepo to Netflix napravi. Evo ti budi realan, da li bi se mi iskulirali u toj situaciji? Da li bi se mi iskulirali? Da. Ja ne bi sigurno. Ja za sebe znam da ne bi 100%. Pa ta, i onda na čija smo strani. Tako da, znaš, ali da, šta znam, baš specifično da ideš da se penješ na tribine i sve, ali ja sam uvijek za to zajedništvo među igračima i u dobru i u zlu u svim situacijama. Tako da meni to ne smeta. Ali vratimo se u ovo sadašnje vreme, dakle, Miksa gori u NBA ligi. Mnogo pitaju i pričaju o tom duelu Embiida i Jokića koji se neće dogoditi ove noći zato što neće igrati Embiid. Ajde, prokomentariši to. Šta, što misliš da se kao Embiid nešto, ne znam šta? Pa, eto, šta, iskreno, dajte da bacimo mi ovde. Ništa mi nije važno u ovom trenutku zato što ja mislim da sada kada govorimo o ovome, to je pravi moment onoga što pričamo da je playoff mnogo važniji od regularnog dela sezone. Dakle, Filadelfiji to ne znači kao meč mnogo. Denver će biti prvi. Dakle, ja ne vidim da ovi mogu sa tri pobede manje, jako je Memphis u seriji od šest pobeda. Mi smo ih bili čak upisali. Međutim, očigledno da smo prerano to učinili. Ja iskreno, apsolutno ne vidim da to može nešto da promeni i zato ti šatro dueli, sad ovaj jedan i drugi se bore za MVP, ja sam sigurno da će Jokić odigrati dobro. Embiid bio tu ili ne bio tu. Ali bilo bi lepo da ih vidimo. Posebno ako uzmemo u obzir da ih vjerojatno nećemo vidjeti u finalu NBA lige, dakle nije realno da Denver igra protiv Filadelfije. I za jedne i za druge mislim da je to teško izvodljivo. Nadam se da je za Denver lakše, ali sve jedno, kažem ti, meni ovo ne znači puno. Dakle, vidim da se oko toga pravi hype.
Zašto bih napravio hype? Mislim, hype. Ne bi to uradio, nego ovako, igrao je Jokić pre par noći, to Milwaukee, prvi tim na istoku. Igrao je protiv Bruka Lopeza, za koga... Ove godine čovek je jedan od najboljih defanzivaca u NBA. I ajde da kažemo da spada u 2-3 najbolja centra defanzivno. Imao je 2-3 utakmice sa 7 i 9 blokada. Nije mogao da mrdne, ništa nije mogao da uradi protiv Jokića. Pritom ga je ovaj napunio prekršajima. On je u prvom poluvremenu već imao 3, otišao na klupu. Posle kad se vratio, samo se spusti dole lopta na post i Jokara ga rešava. Znači, znaš kako je to bilo lepo gledati. Znači, highlight nikad neće objasniti neke stvari. U highlightu nećeš videti iznuđene prekršaje. Vidjet ćeš možda poene i vidjet ćeš neka dodavanja, ali koliko je Brook bio nemoćan, to je morala se gleda tekmo da se vidi. I želeo sam da vidim isto to i protiv Embiida i onda bi bilo jasno ko je bolji. I pritom značilo bi Jokari da ima još jednu tekmu gde može da igra protiv vrhunskih centara koji su vrhunski defanzivci. Ovamo, što se tiče te utakmice protiv Milwaukee-a, Janis igrao sam. Middleton je bio van ritma potpuno na toj utakmici. Brook je nešto i pogodio. Mislim da i Holiday nije bio na nekom nivou. Tako da odbrana Denvera je odradila posao u trećoj četvrtini. Tu su napravili razliku. Pola četvrte četvrtine Milwaukee igrao garbage time. To su bili rezervisti u posljednjih 7 minuta. Tako da nije bilo uopšte pretnje za Denver, što me je radovalo, jer sam gledao onu lošu seriju i sad kad sam vidio protiv najbolje ekipe na istoku, da ne može da se zustavi Janis, ja sam uvek poklonik ono, ako ne može da zustaviš najboljeg, neka ne ima dobru noć. Mislim, Janis će da 30 i on je dao 31 poen, ali ne može čovjek da igra sam. I to je bilo dobro za Denver, jer Jokić nije igrao sam. Svako je imao dobru rolu. Mare je imao 10 nerezumskih šuteva. Znači, da smo se mi hvatali za glavu, ono, da gledamo utakmicu, bili smo fazonu, brate, moguće, to su s jedne noge iz okreta fade away. To su, dao je 3 trojke i onda je šutno još 2, bez potrebe u prvih 5 sekundi napada, čisto ono, kao dao sam 3, daću još. To je ono što me plaši. Miksa, ovde kažu da baguje kad si ti u kadru, to možemo da povežemo sa bilo čim, da baguje kad ste ti i Kuzma u kadru, da je okej kad sam ja, to ima neke veze sa bilo čim, a? Nema veze s tim, ljudi, puno me komp, moramo da izbrišimo mnogo podcasta, jer je bio vikend i niko to nije uradio, i u petak je isto bilo, u petak večer smo i mi 99 yardi, vi posle, seckalo je malo, sad je puniji komp, pa verovatno secka više, ali sutra, preko sutra dobili to mora ste, se reši. Dobili ste objašnjanje, nadam se da će to do četvrtka da se reši. Morata tata kaže, Luka, malo si promašio što se kaže temu, Embiid ne igra baš da bi sačuvao MVP-a, ne zato što ga ne zanima. Ne kažem da ga ne zanima, samo kažem da ovo ne može da odluči mnogo, u smislu Jokić će sigurno odigrati dobro. I za one koji odlučuju o MVP nagradi na kraju sezone, mislim da neće da kažu, aha, Jokić 31, 12, 9, a Embiid 26, 12, mislim da ovo nije nešto toliko značajno. Uopšte ja ne bih davao tome, ne znam šta. Denver treba da gleda sebe, Denver treba da zadrži tu prvu poziciju, da ako je moguće da štedi neke igrače, pa možda i Jokića, da bi za play-off bili pravi. Ja se uvek sećam one sezone kada je Golden State došao do regularnog do rekorda u regularnom delu sezone, pa ih je onda Cleveland dočekao i pobedio kada su se jednostavno morali izgubili 3 meča za redom, od 1-3 Cleveland došao do 4-3. Tako da NBA liga je jednostavno takva da moraš da malo kalkuliše što se tiče ovakvih mečeva, i sa te strane ja se iskreno nadam da će Jokić biti pravi i da će u play-offu konačno Denver uraditi što očekujemo. Pitate ovde za Knicks u play-offu. Knicks, ja ne vidim da oni mogu da dođu dalje od prvog kola. Ja mislim da mogu da prođu prvo kolo. E sada, prvo kolo, šta je to? Da, danas manje više da. Nije ništa. Bitno je da dođeš do polufinala i tu da napraviš neku razliku. Prvo kolo da prođeš, mislim, to su ekipe sličnih kvaliteta. Na koga god oni da nalete, oni neće igrati u prvom kolu protiv najboljih ekipa. Da, i da dođemo do tog Dallasa, ovde sada ljudi, neko je rekao, Luka, da li se sećaš da sam rekao da od dolaska Irvinga u Dallas ne deluje dobro, a ti da će sve to leći? Sećam se, i mislim da ovi problemi koji ima Luka Dončić, privatni koji god asu, da utiču na njega i na ekipu, da jednostavno Irving ne može to sve da ispegla. Volio bih da ih vidim u play-offu i da se tu povrate, ali njihova situacija je sve teža i teža. Miksa, kako tebi deluje Dallas? Loše i to je bilo... Ufalo dva poraza od Charlotte, koji je jedan od najgorih timova u ligi, da ih onako voze. Dakle, ja sam gledao jedan i drugi meč. Dakle, to je, Charlotte vodi u Dallasu 20, pa ovi kao priđu, pa onda kao, ne, i onda Charlotte odbija ti napad. Charlotte, ej, oni,
Bukvalno je Dallas ono oporavio karijeru Denisa Smitha Jr. igra svi Mihaljuk. Dakle, Mihaljuk koji ono, mislim, ne želim da sada, ali pazi, on te razbija sa pozicije startera, svi Mihaljuk te trpa, kažem ti, baš bilo neprijatno. I onda kao igra se u Hornici su domaćini i sad kao Dallas da se ispegla, ista priča. Dakle, potpuno neprijatno. Ne znam šta se dešava sa Lukom u privatnom životu. Mislim da je on prerano ušao u sve ovo, u smislu, već sa 14 godina si pod radarom svih, osvojaš Euroligu sa 18 godina, odlaziš tamo, ruki godine u onakvoj konkurenciji, prošle godine, dakle, nekako je prerano to za sve, za jednog dečkića stiglo i mislio sam da će u nekom trenutku da se odrazi na njega, u smislu da će možda igrati lošije ili da će možda, ne daj Bože, da se povredi, ali nisam očekivao da će nešto sa strane da učini. Odmah ti pravda pada na pamet to što je nešto su komentarisali mama i ona se tuže, ali mislim da je ipak nešto drugo, ne želimo da ulazimo u privatno to, ali da nije isti, nije, da se ovaj, osjeća na Dallas, osjeća se i mislim da bez Dallasa da playoff zapadne konferencije neće biti zanimljiv kao sa Dallasom. Pa slažem se tu, ali pazi i ovo, on je povređen ove godine prvi put ozbiljna povreda. Mi ne znamo koliko je to ozbiljna povreda, o tome se ne priča, znamo šta je u pitanju. I verovatno je to neka frustracija, ti kada na terenu nisi ono na šta si navikao da budeš. To može da te promeni te malo i u glavi, onda počneš da razmišljaš, počneš da kalkulišaš, ne možeš da uradiš neke poteze na koje si navikao, pritom ti se menja ekipa, pritom Dallas ne ulaže u tebe, oko tebe, što se ekipe tiče, ovaj njihov pokušaj da odu dva, tri igrača, da dođe Kyrie, da li je sve to u kratkom roku. Ti hoćeš u mesec dana da dođe Kyrie Irving, vi se sklopite, odmah je sjajna hemija i vide tu playoff. Koliko je to realno? Koliko ekipa to uspe, koliko ekipa to ne uspe? Izvini, potpuno drugačija situacija od Phoenixa, gde ti već imaš ono ekipu gde ovaj dolazi kao faktor koji treba da napravi razliku, a ne ovde da je sve biti ili ne biti. Ti tamo imaš Chrisa Paula, imaš Bookera, imaš Shaytona, znaš, i onda kao Durant je to što fali, a tebi ovde u stvari to polovina tima, dakle on i Dončić treba sve da izvuku, tako da ne deluje, nije delovalo, ne znam da će biti šta, ali ja i dalje verujem u njih, iskreno ti kažem, zato što sad već ako Kyrie ne uradi ništa sa Dallasom, onda pogledaš oni koji kažu da mu je, da bez LeBrona ne može ništa, on je otišao u Boston, znamo kako se proveo, pa u Brooklynu znamo šta je sve prolazio, i evo sada ovde, mislim da Kyrie je problematičan. U smislu, vidio si šta se sve dešava u njegovoj karijeri. Dakle, prvo onaj post, pa ravna je zemlja, pa onda ide pa kadi, pa onda ono sve sa vakcinom, pa onda ovo sa tim nekim tweetovima gde ne znam šta promoviš. Dakle, malo pa Kairi ima taj neki off-court moment i mislim da on kao on ekipi možda donosi neki nemir. A sada ovde, ako još Luka ima problem, to je onako zagarantovana propast. Ako je zaista to na duže staze... Možda, znaš, ali dokle god igra, tako talentovan igrač, u svakom sportu uvek nalazi novu ekipu, novu šansu. Dokle god on igra i postiže poene, on će dobijeti novu šansu. Sad, da li je ta hemija timska uspostavljena u Dallasu? Nije, mislim, rezultati to govore. To je valjda 7 poraza u 9 utakmice. Dve pobede imaju samo. Imali su 3 poraza, pa dve pobedili, pa 4 poraza. Mislim, to je jako loša serija, naročito sada. Mada vadi ih to što je na zapadu situacija takva da, eto, dve pobede i nečija, dva poraza. Mogu to da promene, ali eto, budi realan. I da li onda ih vidimo negde u play-offu i da li oni mogu da napakoste nekome. Oni će šta, u najboljem slučaju play-in. Ekipa su uvijek nadaš da će kad su najbolje da sada odjednom kao nešto, ali nije to baš tako lako. Pa, da odjednom sad kao nisu igrali, dobili su šansu u play-offu i sad će nešto da urade. Tako da to nije se ranije pokazivalo kao izvodljivo. Čak bih više volao da gledam neke druge ekipe, iskreno. Sad više bih volao da se LeBron vrati da gledam Lakers-e nego što bih volao polupani Dallas. Ne, ok, ja recimo mesto Oklahoma, koliko god ti ove klince, mislim da i vjerojatno će nekom pružiti onako ozbiljno otpor u play-inu gde će igrati kako stoje stvari, ali evo, da se ne radite Kuzma, ja bih pre volao da gledam Dallas nego Minnesota, iskreno. Dakle, ali Minnesota dobija svoje tekme, dobija Golden State, znači, sinoć. Minnesota, vratio se Karl Anthony Towns. Kad nabriš jednog igrača iz Minnesota, onda će... Jones. Pa imaš Gobera, ovdje znaš da je tamo. Da, Gober.
Gospodin Cat ili ti Kyle Anthony Towns je rekao danas da, ili već pre neki dan, da bi igrao za Dominikansku republiku. Kako ti se to čini, Miks? Pa gledaj, ja stvarno cenim kada svi igrači igraju za svoju reprezentaciju i bilo bi lepo. Sad videli smo, u kvalifikacijama radio sam Dominikanu, pa mogu da kažem da im treba. Da, biće zanimljivije kad imaš jednog takvog igrača, takve klase u jednoj takvoj ekipi koja je pokazala da i bez njega može mnogo. Tako da ja se nadam da će svi oni koji mogu da igraju, i ovo što govoriš Reeves za Nemačku, šta god da se desi, samo da se igra. Tako da ja sa tim apsolutno nemam problem. I Miksa, posljednje što ćemo pomenuti, to je taj meč između Chicago i Lakersa, gde se Beverly onako prilično ložio i pokazivao Jamesu da je mali, ali i Vučević je imao to da je isključen, što se zaista na tom dečku retko dešava. Videli ste ga ovde u ovoj stolici pored, dakle, ako je neko miran, ako je neko priseban, to je Vučević, ali on verovatno u nekom trenutku mora da pošizi. Na stranu taj meč, ali eto da mi kažeš, Lakersi i Chicago u sličnoj poziciji, ono kroz play-in pokušavaju nešto da urade, koliko misliš da oni imaju šanse? Pa iskreno mislio sam da će Lakersi na krilima tih dobrih partija bez Lebrona da reše ovo, ali nisu. I onda opet imam jedno malo pitanje, da li igrači kad je Lebron s njima na terenu, jeste, imaju neku kočnicu, imaju neku blokadu, da moraju da mu se dokažu, da umesto šuta lopta mora da ide njemu, ili, znaš, ne znam ništa, ali kad je neka legenda... Ali u centru pažnje, izvini, vidio si kada je Juri onim Karimov rekord, dakle, utakmice pre toga i ta utakmica, svi se sklanjaju, samo je on tu. Ne vidim da je mnogo drugačije u ovim normalnim situacijama. Ipak kad je Lebron tu, samo što ti kaš njegovo prisustvo nekako menja. Ja ne, ovi Vanderbilt i ostali igrači ne mogu doći do izražaja, kraj priče. Pa bolje su mi nekako, bili su rasterećeni. Možda i to, možda nema veze s Lebronom. Možda je, nisu imali šanse za playoff, sad kad su ušli u playoff, sad je frka. Jer su konačno ostvarili neki cilj koji je bio postavljen. Mada oni imaju dobru šansu, pobede par tekmi u play-inu. Koliko je ludo, na zapadu Lakersi mogu potencijalno i do šestog mesta da izgube play-in. Dakle, prosto neverovatno. Ali eto, ja da se pitam, ja bih pre da Oklahoma ispadne i da gledamo Dallas, ali Oklahoma igra protiv Charlotte, da li večeras ili sutra, a Dallas je gost u Indijani, tako da ne izgleda dobro za Dallas. A što se tiče istoka, Miksa, Chicago, kako ih vidiš? Pa sve bolje i bolje. Imali su ovaj jedan loš period, sada su krenuli da dobijaju neke utakmice, dobili su i Miami. Gledam te direktne konkurente na istoku. Dobili su neke ozbiljne ekipe na istoku i onda verujem da bi mogli. Sad, naravno, sve je stvar kojim legne. Imaju neke match-upove kojim ne bi legli u play-offu. Ali to je prilično čista priča na istoku, u smislu ovih 10 ekipa će igrati, odnosno do šeste pozicije se zna ko je. Miami se bori za to da izbjegne play-in i da gurne Brooklyn na sedmo mesto. 10. Chicago ima 36-38, a 11. Washington sa Kuzmom 33-42, tako da je ovde onako kristalnija slika. Da, to je lepo na istoku, ali znaš šta, Brooklyn me oduševljava. To sam rekao još kad je Bridges došao, te kada se desio ovaj trade. Bridges stvarno igra dobro, pre neku noć je bio najefikasniji. Stvarno su dobili više odlaskom Duranta. Mislim, naravno, ići će tu rebuild i ko zna kako će izgledati ekipa sledeće godine, ali za sada taj bekovski tandem Bridges i Dinwiddie lepo igraju. I oni bi mogli nekome da skinu skalp onako, da napravi iznenađenje. Što se tiče ove prve dve ekipe, kažem ti, Milwaukee me malo razočarao protiv Denvera, jer je samo Janis bukvalno igrao na visokom nivou, Middleton je baš bio slab. I morat ću još ovih dana da odgledam nekoliko utakmica. Sad ne znam da li je Milwaukee bio u fazonu malo da si oni prištede tu na kraju, da li su bili umorni jer su igrali back to back. To je takođe znak pitanja. Kaže Ežen Delacroix, Indiana večeras igra bez Hilda, Halibartona i Tanera. Ali pazi, ovi klinici Nemhard, Maturin, Duarte, ja mislim da će on imati želju da se dokaže protiv Dončića, tako da to, ako misliš da je garantovana pobeda Dallasa, ne bih se složio, šta više. Dakle, sad u ovoj situaciji oni, kada se razmašu, delovat će mi više kao Charlotte. Dakle, daj sve, guraj, pa dokle stigne. Tako da, ništa, Miksa, imaš nešto da dodaš za NBA ligu, da zatvaramo? Pa ajde, zatvorimo s Memphis. Mi smo ih baš ocrnili zašto se Clark povredio i očekivali smo da Ja neće igrati do kraja. Ja se vratio, pritom su ovi drugi momci podigli igru na viši nivo. Bane pre svega. Imaju nekoliko ozbiljnih igrača. Pazi, stvarno su me, Jaren Jackson isto baš podigao igru na visok nivo. Oni su dobijali utakmice bez Morenta, sada s Morentom. Izvinjenje što smo ih pocenili, ali oni stvarno spadaju uz Kingse koji isto rešavaju. Nije, i to bez Djerona Foxa koji isto go... Na treći mesto, to proći godine, neće im biti jasno. Svaka čast,
sve poštujem neviđeno, ali da mi je neko rekao da će Sacramento Kingsi, koji su bez Hilda ostali, koji tu bio ono s polja Bogi Batina i Sabonis, da će to tako da se uklopi, svaka čast. Samo respekt za njih, njima mora da... Nema šta, pa šta za drugo. Za Denver i za njih će vjerojatno navijati kroz play-off. Ali ako oni prođu prvo kolo, iako će biti domaćin, znaš, meni to delo nevjerojatno. Da oni uđu u četiri na zapadu, ali ajde, promašio sam sa tom prvom prognozom, pa da ne prognoziram dalje. I Miksa, toliko je, to je to što se tiče NBA ligi, kaže Dražan Zarić, koliko Luka više prati NBA od Euroligi? Nije, nego u Euroligi ne mogu dođu do izražaja od Kuzma. Kuzma samo priča, ode ovako, ovako, a Kuzma ovde kad krene, Lazić, pa Lazić, pa Lazić, imate a meni nešto prolazi po NBA, glavi. Niste rekli. Da? Nešto WNBA. WNBA? Pa pazi, Liza Leslie je bila, prenosio sam pre neko veće, Liza Leslie je došla da gleda i Jimmy Butler je došao da gleda ovaj turnir u Miami. E pa dobro. Tako da, ovo, New Orleans nismo pričali, evo pita Luka, da li mogu do play-offa, mogu sigurno, a bit će priče o njima, oni će prošle godine, kao i ove godine, ovo, igrati taj play-in i verovatno će da bude fešta. U subotu, ćemo o njima. U subotu, da. Miksa, hvala ti, Kuzma, hvala za kraj, imaš da kažeš šta? Da se zahvalim svima, naravno, i ovaj, da smo danas počeli da delimo paketiće ove koje dugujemo, tako da ćemo do kraja nedelje da ih izdelimo. I danas prate i da ih podsjetimo da eto mogu da napišu ako imaju neko nešto o košarci što ih zanima, mi ćemo to vrlo rado objaviti jedan od radova svake nedelje. A ako imaju neko, to mi je neko dao ideju, neka me ne zameri što ne mogu da zapamtim ko, ali mi je zvučalo kao sasvim fina ideja, pa da vidimo kako će to ispasti. I da znate da su ovi blogovi, ako niste primetili do sada, sredom i nedeljom. Nedeljom moji, sredom Lukini. Pravimo retrospektivu svega kako smo se upoznali, šta smo radili. Ima ih 16, a? 16? Mnogo. Mislim da smo došli do broja 16, a onda idemo retrospektivu onih početnih dobrih podcasta s kojim gostima smo krenuli i o tim gostićima ćemo spisati do daljnjeg. Evo ovde neko kaže, LeBron šta god da postigao neće imati Jordan efekat kao ni Ronaldo pored Messija, nikad GOAT. Znaš šta, čuo sam jako dobro objašnjenje, mislim da je Barkley to rekao, da su Kobe i Jordan bili gadovi. Dakle, jednostavno da si znao da će da te polome ako ne radiš po njihovom i da je tako nešto potrebno kad imaš igrač na tom nivou, da jednostavno tako lider mora da bude. A Barkley kaže za LeBron je jedan mnogo dobar dečko, mnogo dobar tip i onda moguće da pre svega moraš da budeš takav ludak da bi postigao to što su postigli Kobe i LeBron, Kobe i Jordan, tako da eto, to je objašnjenje koje se meni sviđa. Vidim da je ovde sad krenula neka priča koliko koštaju igrači Partizana. Vreme je za spavanje. Ali ono što ja hoću da kažem za kraj, to je da se uskoro bliži Final Four NCAA, gde igraju u Kokuzma, Colorado. Mnogi timovi. Rydell High School. San Diego State, Florida Atlantic i Miami Florida su potpuno neverovatno prema mom mišljenju došli do top 4. UConn opet neki tim koji je, ima tradiciju, ajde kažemo da je tu i mesto. Ja sam očekivao Vanderbilt sa Jerrym Stackhouseom, ali eto, puno iznenađenja, bit će interesantno kada je taj Final Four i kada je March Madness, obično NBA Liga zna u Americi malo da padne u drugi plan, posebno zato što je onako zahuktava se za play-off, pa onda sve ide na doigravanje, tako da eto, vidjet ćemo, pratit ćemo i možda ćemo malo više pričati o NCAA u nekim narednim podcastima. To inače izbegamo i ne pričamo mnogo, osim kad ja pričam o svoj kvazi college karijeri, ali eto, možda ćemo to da ispravimo. Miksa, kad počinju NBA miksovanja? Uskoro. Jel će biti to, a? Biće, samo... Jel će biti do kraja ove sezone? Biće. Pa jo, trebalo bi bude za dve nedelje. Daj, reci nam termin, radimo, da se opet nešto ne bijemo. Ko zna termin. Vikendom. Ne, nešto ranije ćemo snimati. Zato što tako smo u mogućnosti. Da.
Ništa, ljudi, 153. podcast je došao do samog kraja, da vas podsjetim da ćemo raditi četvrtak i petak. Dakle, još jednom vidim da se menjala onako prično cifra u live-u, tako da možda neki nisu čuli. Dakle, jeste duplo kolo, ali nećemo raditi svaki dan, zato što Lab 76 počinje u svoje vreme i imaju o čemu da priču i završavaju daleko posle ponoći, a mi ćemo imati redovan podcast u četvrtak, kada ćemo se baviti utakmicama Partizana proti Barcelona i Zvezde proti Valencije, onda ćemo u četvrtak za petak najaviti ova preostala dva meča koji igraju srpski timovi, tako da u petak uveč, u petak po ponoći ili već kada ćemo govoriti o tim mečima i sve u svemu onako, i to deluje da ima nekog smisla. Onako. Ima, ima. Eto, 153. podcast je upravo završen, vidimo se u četvrtak u 9.